Si ga ocvir? Yes. Ako si. 192. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzom kreće upravo jedno od nama najdržih, veliki kadar, tako da odmah znate koji je gost, vidi ljudi koji je gost. Pa kako ne znam kad smo najavili koji je gost? Pa, trebalo da, Vanja, trebalo je malo da se vratiš u nazad. Vanja Marinković, kapiten, Vanja kapiten, tako ga znaju svi. Šta ima Vanja, si dobar? Dobro, kako ste vi? Kako smo mi smo fenomenalno sada kada si ti tu. Mnogo smo, ove godine smo toliko pričali o svim aktualnostima da su nam falili malo gosti. Bio je Stefan nedavno i sad nam je baš trebalo da pričamo s nekim o nečemu, a da nije ono... A da nečemu, a da nije odavde, da nije da nešto... Sudije, šta, a da nije žiža. Nešto, znači, da nije žiža. Sudi u Španiji su dobro, ne? Loše. E, ali stvarno su loše. Ba, mi smo u jednom konstruiru da su svuda loše iz nekog razloga, ne znam šta im se dešava. Ovo ali, pravilo, sam mi reci, ovo pravilo što su uveli sa ovim izviđenjima... Mnogo kako? Dobro. Dobro fora, a? Mnogo dobro. Ekstra. Jer znaš, ono, ode naš napolje, pa čekaj, pa onda ovako samo možda da bi neko uzao challenge, a ovako, primjer, ako ode napolje i ovaj hoće challenge, ne možeš da mu uzeš, nego sve kao ne, igra se. Igra, okay, ja. Nema, znaš, dobijaš na ritmu i sve, baš je super fora. Možda zamisliš ligu jugoslovensku da se tako igrala, znači nema uručivanja sudije, mi kad smo dobili uručenje, mi smo bili u šoku, znaš, sve si trčao i zgrabiš i onda sad kao tu se pojavi neki koji mora daš lop. Da, pazi, x puta ono, neko da koš... Stanu, je li tako? Pa da, ono kao tačanska, znaš. Da, i samo je baš. Šibne je i ovaj, čekaš u... A zamisli primjer, aba liga da si igra tako. Bilo bi divno. Bilo bi mrtvi. Da, pisalo bi se samštenje na četvrtinama. Utrčao bi neko klizeći da, iz strane. Da. Neko je sa tupe baš u letu. Fotoreporteri kao, ja. Ne, pazi, ali ako je prošlo tamo, vrlo moguće da, ovaj, da prihvati drugi. To mislim. I gašenje trojke, to su moje... Ovaj, moje... Ja bih prvo... Gašenje trojke? Znaš da, kako bi se promenili? Znaš kako biste lepo šutirali duge ima, dvojke? Ima neke traume sad sade, kada smo se nešto ukutili. Ali ti ostaje u glavi, znaš. Ostaje u glavi, šutiraj ti glavi sa 9 linija. Metara, ja nemam ništa protiv. Ali to je dvojka, ali je dvojka. To dvojka. E, ajde da krenemo ovaj redosledom. Znam da ste svi nestrpljivi, a i mi smo nestrpljivi da slušamo šta Vanja ima da kaže, ali... Nije to to, da se misli kažem, Vanja, hvala ti što si bio, htjeli smo da vidimo kako to sad... Kako je izgleda? Kako je Španić? Samo da vidimo šta je samo. Imamo dve obaveze. Jedna obaveza je da ispričamo malo vrlo kratko, da nam je bilo mnogo lepo na Zlatiboru, zato što niko... To je zadovoljstvo, da, ali želimo da ispričamo pre nego što krenemo u priču o košarci, da nam je bilo mnogo lepo na Zlatiboru, da smo se zaista lepo proveli, uverili kakav je hotel i sad više ne pričamo ništa na pamet, s obzirom da niko od naših dobitnika nije bio, bar se nije javio. Da. Još uvijek nisu, dakle, uzeli su vaučeri, da, ali će ići u budući. Divno je bilo, mnogo hvala ljudima iz Galensa, pre svega Đoletu, koji se zaista ponašao kao domaćin i mislim da stvarno imate ovaj jedan dobar ugođaj da taj novac koji ne morate potrošiti na smeštaj zaista možete da potrošite i nije neka ovaj drama u hotelu. Mislim da je baš zadovoljstvo biti u nečemu takvom. Jedan lep spa, prateće stvari su pikado, bilijar, kuglana. To ti si te spa centre znao si od ranije, jel? Ne, nisam bio na Zlatiboru. Ne, kažem, da. Ono, kad smo mi išli po ovaj, onim prvenstvima, ti si te space. Ne, pazi, ponašao se kao da... Ja sam morao nadzirem omladine. Bio sam vrlo odgovoran u tome. Neka. Doćemo do toga. U svakom slučaju, bilo je mnogo lepo i zaista, ljudi, ne libite se, čujte se s ljudima iz Galensa, verujem da ste dobili vouchere i kada vam se omogući, kada vam imate ovaj, slobodno vreme, otiđite, uživat ćete, mi jesmo i zaista je bilo lepo tih dva dana. Ne, stvarno je bilo fenomenalno, našim klincima je bilo tek dobro, oni su po ceo dan bili na tim nekim zezanjima, tako da ovaj, sadržaj je takav da zaista ne da nema šta da fali, nego sve što mislite da vam zafali, oni ovaj, unapred vam već daju od samog početka kada su nas dočekali šapanjcem, pa do kraja kada su nas ispratili ovaj, sa poklonima. Nisu mogli se otrvaju sa recepcije kada su trebali šampanje. Tako da je bila odlična priča ta dva dana. Uživali smo i u tim koncertima u oči Vidovdana, zaista fantastični glasovi, yes. Danica Crnogorčević i grupa Trag, bilo je tu još izvođača, bilo je zaista onako spektakularno i mi smo i tamo će se dešavati, što smo bili. Da. I tamo će se dešavati raznorazni programi, yes. Tako da ako vam se pogodi da budete tada ćete uživati još nečem dodatnom. Inače se nalazi u samom centru, dakle yes, jezero je 14 sekundi hoda i od nije bilo potrebe da izlazimo iz hotela, mi smo izašli ovako jednom vapu, da udahnemo vazduh, sve da, ali napolju grmi, gori, pitao nas kao ste živi, mi ne znam, unutra uživamo. Pada kiša, da, grmljavina, ništa. Klopo je fenomenalno, zaista ja ovaj, ono, otišao sam sa 107 kila, ko zna koliko ima sada.
ali ovaj, bez zazanja, dakle, svi vi koji ste dobili Zlatibor i koji ćete ići tamo... I javite se odbine, dan. Na, javite da, se da, dan. Znamo kako je bilo, odnosno da, da imate ovaj, da imamo neke fotografije ili tako šta. Je. Druga stvar, odnosno druga... Druga stvar je, pustite momci, ovaj, završilo je evropsko prvenstvo u, u Sloveniji, bez obzira što je krenulo dobro, pa onda smo naišli na taj neki poraz o kojem ćemo pričati baš i sa našim gostom večeras, koliko su neugodni ti porazi u četvrtfinalu, u osmini finala, u onim čudima, izbacite iz, iz potpuno iz takta. Tako je Srbija izgubila ubedljivo i, ajde kažemo, od prvaka Evrope, dakle, bar nešto. Od, tako je, dakle, od ekipe koja je zaista bila strahovita i uspeli smo da osvojimo peto mesto, što ja mislim da je fantastična stvar i ono što, što, što ćemo posle pričati sa našim gostom, osjećaj da ti sa pobedama napuštaš prvenstvo. Dakle, neko ko je četvrti ne može da bude u boljem osjećanju od Srbije koja je peta savladala dve velike reprezentacije, naročito Nemačku. I, je li ide to, šefe? Nešto ne ide, a? Evo, da, i da vidimo samo kako je bilo na dodeli. S obzirom da ovaj, tužno je što je malo publike bilo, a, nažalost, ženska košarka je došla dotle, a mislim da se izuzetno trude i ostavljaju onako sve što mogu na parketu, da ovako slabo bude posjećeno. Ne, pazi, nevjerojatno je paradoks tu u Americi, dakle, ja sećam da su naše devojke na koledžu, bilo je puno i uvek je na koledžu puno i onda dođeš WNBA gde nema ono nekoliko stotina ljudi, ja sam sinoć gledao neki koledž, meč. A koledž utakmice su bile... Pazi, Ali Sparks, sinoć su igli protiv Dallas Wings, ja gledam to zašto sam lud. E, znaš, ovaj, ali pazi, što je najgore, nit košarka, nit nešto, ne znam šta da kažem, ali naše devojke su baš zaslužile da ih ispratimo kako treba, dakle, ovo nije neuspeh, jeste da su branile zlato. Daj drugi snimak, šef. Ali su definitivno ostavile dobar utisak sa jednim potpuno drugačijim timom u odnosu na ono pre dve sezone. Belgijanke su zaista zasluženo došle do zlata, pregazile Srbiju u četvrtfinalu. Možda to nije realan odnos snaga, međutim taj Emma Meseman i još ove devojke koje igraju godinama zajedno su preveliki zalog. Igrale su neke životne utakmice, yes. Zaista su napravile. Ali vidi, peto mesto za Srbiju u pomeđenom sastavu, u mnogo drugačijem sastavu i kad taj kvalifikacijon olimpijski turnir, ja mislim da je to dovoljno dobro da smatramo i ono što je rekla Marina Maljković, ovaj, da smatramo da je, da je i ovo prvenstvo prošlo uspešno, ne može se uvijek biti na tronu. Pusti Marinu, molim te da čujemo i onda će se javiti Boža, Malj... Boža Maljković. Marinu Maljković pusti, a Bo... Boža će se javiti. Boža Maljković će se javiti. Ja sam trka cilj ove utakmice, ispunjen pobjeda i plasman na olimpijske kvalifikacije. Kako je vama sve ovo izgledalo? Nije cilj ove utakmice, cilj ovog prvenstva je to bilo. Tako da molim vas i vama, kažem, kad već pratite žensku košarku i dolazite, što mi izuzetno cenimo, molim vas da samo neke stvari postavimo na pravi način. Nemojte da pričate drugo, ne znam šta pokušavate. Uopšte u nekim drugim, u drugim nekim stvarima. Ne, znači, uopšte nema potrebe za ovim što, što u nekim momentima napravimo. Znači, cilj ovog prvenstva je bio zvanično da pokušamo da se plasiramo na olimpijske igre, nego osvojimo medalje. Znači, zašto? Zato što iz prostog razloga što isto tako bio put, ako se vratite unazad, vi kao novinari koji su jako vredni, imate sve moguće informacije, kažem, kada već pratite žensku košarku, onda vidite kakav je bio put i ove prethodne generacije. I prosto koliko je njima trebalo, šta je bilo, kako je bilo, kako je bilo 2011. 2012. 2013. sa igračicama koje, ono što stalno napominjem, su igrale u vodećim evropskim klubovima, u mnogo, mnogo ozbiljnim pričama nego što je to slučaj s ovim devojkama. Mi jesmo napravili, po mom mišljenju, opet brzo, opet na bum, opet na, u tom momentu ovaj, nismo puno pitali. Napravili smo jako lep rezultat plasmanom, onim, čim se desila smena generacija na, na svetsko prvenstvo. I to jeste tu izgledalo wow, ali prosto mislim da smo tad malo zaboravili šta je zapravo istina što se tiče ove generacije. Došlo je do potpune smene generacije. I jednostavno smatram da ove devojke imaju pravo da im damo šansu da i one nešto pokažu, a to ne može da se desi preko noći. Razlika između, između, sad ćete me pitati pa da vam odmah odgovorim, između svetskog prvenstva i sada je isto jako prosta. I sami to znate i lepo ste nekoliko puta komentarisali. To je rado 3,5 meseca. Rado 3,5 meseca i rado mesec dana nikako niste. Ni u jednom mogućem poslu na svetu. To je prva stvar. Druga stvar. Svetsko prvenstvo, znači želim sve to da istaknem, jer želim uvek da stanem ispred njih, to znate vrlo dobro. Samo iz tog razloga. Znači da postavimo stvari na ono, da, da gledamo stvari realno. Druga stavka je da pred svetsko prvenstvo su sve ove devojke imale mnogo, mnogo bolje sezone u svojim klubovima i mnogo bolje statuse u svojim klubovima nego sad. I to nam je pravilo jako veliki pravilo. Počnemo od Ivane Rac,
koja je osvajačica Evrolige, ali godinu dana nje i Mine Đorđević, koja je godinu dana trenirala, nisu igrali minute. Vrlo dobro znam koliko su igrali. Pre toga su igrali 40 minuta, recimo, u Italiji i u Podgorici i u budućnosti. Bile nosioci igra. Tako da, i da ne nabrajam sad sve ostale. Strašan problem sa Jovanom Nogić u Avenidi i sa mnogim drugim igračicama. Tina Krajišnik je bila nosioc, ona jeste u jako velikom klubu, u najvećem klubu, u jako ozbiljnom klubu, ali znamo da Rusija ne igra Evroligu, samim tim. Znači, prošle godine Tina je bila nosioc Galatasaraja, koji je igrao finale tamo i Eurokupa i izuzetno imala značajnu ulogu. Tako da, samo kažem, mene, šta god hoćete o meni da pričate, to nije uopšte problem. Ja sam uzela časno da ih mogla sam u svakom momentu da ne treniram ovu generaciju s obzirom na te realne stvari i na njihovu razliku u kvalitetu u odnosu na prethodnu generaciju, ali sam, kao što sam i uvek navodila, silno želela i sad želim, kada i kad ih napadate, opet ću želeti, znači jednostavno, ja radim svoj posao i rekla sam sebi da hoću da je od ove generacije pokušam nešto da napravim, to će biti uspona i padova. Opet ću vam se vratiti na priču koja je osnovna i koju vi treba da pišete, ako mene pitate, posebno kada vidimo šta nam se dešava u društvu i kakve probleme imamo u društvu, mislim da treba da potencirate svaki dan ono što pričam. A to je, samo stavite prst na čelo, ja sam spremna da potpišem sad ovde, samo stavite prst na čelo da treniram ovaj tim do februara. Evo, da ih uzmem sad i da ih treniram do februara, kad su kvalifikacije za olimpijske igre. Dakle, kao što je prethodna generacija, uglavnom krenula iz Partizana, gde je bio ceo kostur šireg spiska. Mi sada da imamo tu sreću, da imamo u dva, tri kluba, opet se vraćam na ligu i molim vas da o tome pričate, jer nećemo imati sreće dok god nemamo srpsku ligu. To vam ja garantujem. Eto. Znači, to je najvažnije i vas isto molim da sa svoje strane maksimalno to potencirate i da shvatite značaj toga. Mi ćemo pokušati i kroz U20, znači sve smo uradili što možemo. Hoćemo i Božu pustiti. Da, i Božu ćemo pustiti, zašto je Božo ovo sve, da mu se zahvalimo jer je pratio sa nama i da samo još odjavi evropsko prvenstvo i da krenemo u priču sa Vanjom Rinkovićem. Poštovani gledalci podcasta Luka i Kuzma, dobroveče. Nama je ovde još jutro, pošto ujutro snimam. Evo, krećemo polako, novinari nazad ka Beogradu. Ajde da sumiramo, eto, evropsko prvenstvo, dve najvažnije vesti. Srbija je peta i izborila je mesto u kvalifikacijama za olimpijske igre. Te kvalifikacije, koliko znam, bit će vratno u februaru naredne godine, kao i uvek, vidjet ćemo gde će biti. Da li će možda Srbija ponovo se kandidovati da bude domaćin, bilo bi jako dobro, jer bi time povećali šanse da se naši plasiraju na olimpijske igre. A druga bitna stvar je, Belgija je prvak Evrope. Novi prvak Evrope, potpuno zasluženo, sjajna Belgija, jedna selekcija koja se godinama stvarala sa jednom Emom Meseman, koja je verovatno najbolja igračica, mislim, Evrope svakako, jedna od najboljih na svetu. Ove godine je to postala, znači, i klubski prvak Evrope i sada reprezentativni. Zaista svaka čast, triple-double na jednoj od utakmica, neverovatna žena, stvarno neverovatna. Za naše, šta reći? Marina Maljković kaže da je to realnost, možemo da se složimo. Najlepše i najbolje su odigrale na kraju protiv Nemica, lepršavo, lako, egzibicijon u pojedinim momentima, ali to znači da, upravo što i selektorka rekla, kada nema pritiska, i kada utakmica nije mnogo bitna, onda se opuste i igraju mnogo bolje. Dakle, psiha isto u pitanju, mora da se radi mnogo na tome. Ima mladih devojaka, ima onih koje trebaju da nose reprezentaciju u narednom periodu. Biće tu i ove devojke iz U20, Marina će već početi da radi sa njima. Tako da će se priključiti i oni za kvalifikacije za evropsko, a i za taj kvalifikacioni turnir za olimpijske igre. Nije tako loše na kraju, naravno, možda je neko više očekivao, možda smo mogli mi da budemo umesto te Mađarske u polufinalu sa Francuskom, tako nam je otprilike negde bilo možda i mesto, nažalost izgubili smo baš tu utakmicu protiv Mađarica i to je što je. Realnost je takva,
glavno je da smo ostali na košarkaškoj mapi, znači borit ćemo se za olimpijske igre i nadam se i otići tamo. Eto, stvarno, veliki pozdrav za sve gledalce podcasta, divno je bilo ovih 12-13 dana u Ljubljani, divan grad, divna hala, dobra, solidna organizacija, tako da uspeh kakav smo eto imali, sad svako nek oceni da li je to malo ili mnogo, u svakom slučaju sve najbolje i pričat ćemo još u podcastu, siguran sam, o ženskoj košarci. Laku noć i svima i prijatno iz Ljubljane od Božidara Manojlovića. Reče Bože, laku noć, a za nas laku, noć, mi tek počinjemo. Da. Ali ajde da počnemo baš ovim. Evo, ovaj, pristupili smo nečemu što sam imao prilike baš sa Vanjom da prolazim. Ti neki moji prvi poslovi su vezani baš za njegovu generaciju u 19 na Kritu. Pa smo ponovo bili na Kritu kao u 20. Ali ovaj, ljudi teško mogu da razumiju da ti jedna pobeda stvarno vrati kući. Vratite, resetujete potpuno kao što smo mi to doživjeli od Australije. I sećaš se koliko sam puta pričao njemu kao čoveku koji je ipak kroz sve te utakmice bilo za prvo, četvrto, peto, osmo, deveto ili u kom god delu prvenstva igra svoju igru i igra i želi da pobedi. Kakvi su tvoji utisci vezano za reprezentaciju taj period i jednu generaciju gde nije bilo mnogo igrača tvojeg godišta, pa je bilo skrpljeno 96, 97, čak i 98? Pa znaš šta, dosta je teško ovo što si rekao prvo, kada zarašiš neko prvenstvo porazu, makar to bilo finale. Možda je bolje kao što sam ja sa Bućanom jedne godine završio kao sedmi, ali smo dobili utakmicu svetsko prvenstvo, pa je bilo veselje, mislim kao... To je sa Bućanom, jest. Tako je, 2015. A, jest, onda kad sam protiv Argentine, jest. Dobili smo Argentinu, dao si pa trojku... Pa sam poslao za onu štanglu ili u popahali, jest. ali ne znam, mislim da je mnogo bolje kad završiš naravno sa pobedom nego sa porazom. Iako je to finale ili polofinale ili igra za ovaj treće mesto. Tako da, što se mene tiče, ono, ne znam, drago mi je zbog njih, drago mi je što su kao pete završile i tako i to prvenstvo tom pobedom. I sad ne znam da li su kvalifikacije ili olimpijski direktno? Ne, kvalifikacije. A koji je direktno? Da li prve tri ili četiri moguće? Ili možda čak prvi finalist, da. Nešto je to skresano. Pa evo, čak i prošle godine mi na Europskom smo završili porazu. Mislim, neočekivano potpuno. Ali kaži mi, to isto bilo baš. Sećaš se godinu dana kasnije, dakle, bili smo isto na Kritu i završili smo kao peti pobedom, velikom pobedom nad Litvanijom. Na Litvanijom, da. Tako je. I onda je to bio jedan dobar oči, ali smo izgubili od Francuza. Šteta, da. Jel se sećaš te utakmice, pošto smo ovde sa Penom pričali o onim 11 trojki Francuza? Da, katastrofa. Blagi užas, što bi rekli. Ali dobro, mislim, nešto kako, ja sam sa Penom igrao od bukvalno Požarevca, od RTC. RTC u Požarevcu. Od, ma mislim, od Torlaka, čoveče. Znaš ti kada je bio Torlak, kada smo išli u 8 ujutro na treninge. Bukvalno tad. I onda, kako znaš, ulaziš na U16, pa U17, 18, 19, onda kao, nisi više RTC, sad si U19 reprezentacija. Koliko god si ti klinac, ti misliš da si malo sad sazreo i sad je tvoje vreme došlo da nešto osvojiš. Na sreću, pa naša generacija realno uvek išla na te neke medalje. Realno je bila priča ta. U16 on je osvojio prve godine, da li treće mesto sa Ičelićem, nemam pojma, pa smo mi u 16 izgubili finale, ja sam promašio šut za pobedu od Španaca, pa u 17 bili treći, 18 drugi i znaš, uvek neka medalja. I onda kad smo došli na to u 19, stvarno smo sa mentalitetom kao, pa mi ćemo ovo da osvojimo, razumeš. I bila je dobra ekipa. I onda naišla Australija. Ne Australija, Francuska. Ne, U19 Australija. U19 Australija, jeste u onoj maloj sali, a U20 je Francuska. Ja, izvini, ja to mislim, da, već se pogubio. Da. Ali eto, znači U20, ajde kažemo, sa Đokićem i super pripreme i atmosfera pre toga u Turskoj turnir osvojili dosta lagano. Da. Dosta lagano i onda
i prvenstvo i grupu. Pukli smo Španiju u grupi. Krenuli smo porazom od Španije, ali nas nije ništa uzbudilo. Jer da, je dobro i mi smo već poslije mislili kao ovo sigurno vlada nešto kao kalkuliše nešto. Ne, Francuzi su bili potpuno iznenađenje. Mi smo demolirali posle Litvaniju i prošetali. Mi smo dobili ali... posle i da, sve. Ukrajinu pa Litvaniju. Tako da, mislim, šteta, stvarno šteta, jer znaš, baš bih volao da imam sa tih nekih mlađih ovih kategorija zlato jedno i mislim da je te godine bilo baš realno da su uzme zlato. Ali ono, što ono kažu, basketball gods, znaš. Evo vidiš, koliko te medalje donesu zaista, da li naprave neku razliku u karijeri? Osim što imaš lepo osjećanje da si nešto osvojio. Pa zavisi opet u kom klubu igraš, ja mislim. Znaš, u to vreme za prvi tim niko ne igra, osim mene i Stefan. Tako, a već smo seniori. A već smo, ulazimo u seniorsku košarku. Da, razumeš. I, mislim, ne znam, možda jeste, ali ja sam igrao u Partizanu, igrao, a on je bio treći play Barse. Barse koja, razumeš, je bila ozbiljna. Mislim, i dalje je ona ozbiljna, ali ozbiljni budžet. Tad je bilo ozbiljnije. Tad je bilo ozbiljnije, da, nisu kresali budžet. Kad Španci ovo prevedu, kad ga dočekaju. Da. Da. Bili smo ozbiljni. Da. Bili smo ozbiljni, da. Pa mislim, nije, ali, znaš, tad si igrali ono NBA Europe, one utakmice, znaš, dođe, igraš s Oklahoma, pa si igrali Real Madrid, da. Barsa, i, znaš, bilo je realno, kažeš, ajde kažeš, možda jač, u nekom mom, pa nekom mom mišljenju. I onda znači, jer, a mislim da svima znači, ali znaš, nama znači, jer smo nekada došli iz tih nekih ozbiljnih sistema i onda sad tu kao, kažeš, realno dva vodeća igrača, trebaš nešto da pokažeš. I onda kad se vratiš u svoj klub, da, i onda kad se u svoj klub vratiš, onda, dolaziš sa nekom glavom, ja sam uvijek voleo da dođem iz reprezentacije da igram za klub. Znaš, ne gubiš leto, treniraš, igraš, takmičiš se. Sa najboljim igračima. Da, i onda dođeš i uđeš odmah u sezonu. Mislim, mentalno spreman, razumeš, i nabrijan, a fizički u tim godinama kao, ko te pita, razumeš, sad više ne, ali u tim godinama ko te pita, da li si imao slabo metal, nisi, mislim, u to vreme ja sam išao na more, ako sam išao 4-5 dana, pa da, i onda ideš nazad u sezonu i onda kao, Dule, dođi, da se to šutiraš, u prilike. Ja bih samo da završim ovu priču sa košarkašicama na jedan drugi način. Dakle, devojke su radile šta su radile, neki misle da je uspeh, neki da je neuspeh, vjerojatno negde između, ali što se tiče Bože, da bih da kažem da je zaista zadovoljstvo vidjeti kako neko obavlja profesionalno novinarski posao. Imamo ovde momke koji su iza kamere, koji su zaista iz dobre priče, sa dobrim backgroundom, ali mislim da je to ozbiljna manjina, da danas u 95% slučajeva u novinarstvu, generalno i u sportskom novinarstvu, ne znam da li su pošli, da li su došli. Ja sam imao tu situaciju da sam, recimo, dok sam radio posle Amerike u Danasu, da su novinarski posao obavljali nepismeni ljudi. Dakle, čitaš, čovjek, ne umije da piše, a trebalo bi to da bude ovaj... Ne, Bože je jedan divan čovjek koji je pratio godinama i manje sportove i žensku košarku i sve što je bilo moglo da se prati i sa istim žarom i profesionalizmom to obavljao, tako da mi je mnogo drago što smo negde u nekom, da sad ne širim priču, malo pomogli njegov odlazak tamo. I mnogo mi je drago što je bio i zato što je bilo dan pred put uopšte da li će ići, zato što ima hiljadu stvari, ali evo vidiš kako izgleda kada eto, našim gledalcima, posebno našim, jer nije otišao ni za jednu kuću, pošalje ovakav i zato sam i hteo da se vidi i zato mi je žao što je jedno večer nije pušteno, ali čovjek koji zna svoj posao. Na što se čuje iz... Krenuli smo opet, da čuje. Što se čuje, da. Pa da. Ne, dešava se. A ne, to se čuje tvoj eho, bro. Moj eho, ali ne znam zašto toliko kasno. Dešava se. Moj telefon se čuje. Ajmo dalje. A tvoj telefon? Mm-hmm. U svakom slučaju, hvala Boži i drago nam je da sam uspio da ispratimo ovo i drago nam je da su devojke pete, jer ja, ono kada je reprezentacija Srbije bila peta, najveći žal je što peto mesto nije vodilo na olimpijadu, ali ne smatram da je peto mesto, kao što nisam smatrao... Moram da ti ispravim na olimpijske igre. Na olimpijske igre, da, tako je, upravo si. Kao što sam bio, ja ne znam koliko smo mi bili veseli u tom retimnu
kada smo pobedili Litvaniju i to onako demolirali Litvaniju njihovim oružjem. Ali su bili veseli cijela leta, čoveč. Tako da, podsjetili smo se s Penom tih događaja, tako da ovaj, bila je to jedna dobra ekipa, jedna dobra generacija, 97. 98. Ovaj, mnogi od tih igrača sada igraju i mnogo mi je drago što sam bio deo toga, zato što su zaista, ne zato što je sada Vanja tu ili zašto je Peno bio, nego zato što mislim da su pravi momci, jer su na pravi način doživljavali. Pa znaš kako jeste, bio je Vlada koji je opet sada u 19. Tako je. Da, bio je Čana koji je sada u Tur Telekomu. I vodi u 20. Bio je Šule koji je opet sa Vladom. Tako je. To je jedna ekipa, znaš, homogena, kao, da. Zdravi ljudi, mislim, kao, nemo kažem da oni su zdravi, ali opet naši normalni Čane su, koji je tako, tu bio pomoćni, jesu. I tada u to vreme u Partizanu, sad je prvi trener Tur Telekoma. Telekoma, tako je. Razumeš, da. Nije, napredovali su i oni u svom poslu. Nije mala priča. Tako je. Vanja, imamo jedno 7000 pitanja za tebe, ovde ljudi pitaju zaista jako zanimljive stvari. Ali ja bih se zadržao, kod nas to ide tako, mi samo skačemo. Šta si radio danas, pa te vratimo onda kako si krenuo s košarkom, dakle idemo gore dole, ali ovaj, nemamo neki ritam i neka pravila, ali ja bih te vratio na ovo o čemu je Kuzma pričao, recimo to svetsko prvenstvo 2014. u 17. To je bilo 2014. Sigurno. Kad je to bilo? Bi, da. Ne bi trebalo. A jeste, jeste. 2013. je bilo Ukrajina, jeste. Pa i sad, ne znam koliko se sećaš tih Amerikanaca, Kanađana. Sećam se. Šta Marija se seća. Marija i Kanađan, naravno, ali sećaš da igra Caleb Swanigan koji je... Važi. Sećaš se Caleba Swanigana možda da je igrao za ovo što je jedan preminuo i kome je krenulo u život u potpuno drugom pravcu. Pa je taj recimo Malik Newman koji je bio glavni igrač turnira, on danas igra u Ecuadoru. U Americi je recimo bio i ovaj Harry Giles. Harry Giles, Josh Jackson, Jason Tatum. Jest. Da, ali pa Tatum koji im tad nije bio prvi igrač. I tako. Bio je Ian Baja, Diamond se prezivao, ili se zvao, centar, ubica. Tad je bio ubica. Da. Ali sad ne znam da je. Pa to ti kažem, to je pitanje. Dakle, Newman je sad u Autodoru, uz dužno poštovanje. Autodor, ali očekivalo se da će napraviti nešto i da je to postao superstar. Šta je se potrebno iz tog perioda? Nema puno vremena do nekog baš da uđeš u profesionalni sport. Šta je sve potrebno osim onih najosnovnih stvari, povrede, da te zaobiđu, da imaš, ne znam, ovaj potrebani faktor sreće i sve, zato što pa ja mislim da jeste. Pa mislim da sa ja mislim kao neko će kaže ja ne znam sve, ali mislim ono dok jednom ne smrkne drugom ne svane, da. Znaš, ima i toga. S druge strane, opet to je bilo u 17, jer znaš, sad ti gledaš Amerikance koji su u 17. Oni idu na ozbiljne koleđe. Znaš, ovi išu na Duke, ne znam na koji su ovo ostali. Pazi, to su ozbiljne utakmice, ozbiljno ispraćene i oni se već programiraju za najjaču ligu na svetu. Razumeš? A gde se mi, razumeš? Ti si u tom periodu neko već bio u Partizanu. Ja sam ušao u prvi tim. Ali ja sam bio jedin. Samo on, da, ali ja sam bio jedin. Razumeš, to je bio Peno, Voja Stojanović, Dajmir Glišać, Popović, Rakićević, Kenić, Vasa Vučetić. Nije. 96. Nije 96, ma mislim, čak je bio fazon Filip Aničić. Ne, možda i nije, ne, ako ste znate ko je. Ovaj, niko od njih tada nije igrao prvi tim. Za prvi tim osim mene. Ne, ja sad sebe ne hvalim, ali ti kad pogledaš Amerikance koji idu posle, znaju već put, ovde kod nas niko ne zna šta će biti sutra. Ali vidiš, kod njih je potpuno znaš, niko tamo nije napravio karijeru osim Tatuma, neko da je... Pazi, realno od njih 12, ako zaraši 6 u NBA, puna kapa. Da, da. A završilo je Tatum, Jackson, Harry Giles, pa i Swanigan je igrao, to što igrao malo. Da. A i taj Joshua Jackson isto nešto nestao, on igrao dobro prvo, igrao je dobro, da, i sad nešto. Izvini, bio je Terence Ferguson. Terence Ferguson, to je mršava mačka što igrala Oklahoma igra. Jeste, to nešto zakucao. On što skače, ja sam ga mrzao, igrao je odbranu kao lud, brate. Da, viš da ste delo da nema 30. Mrša vidi, ali nema šanse. Da, Kuzma, Terence Fergusona i generalno. Ako njega ne znam nikoga. Pa taj si tip, da. Taj stil. Yes. Vanja, imam jedno jako bolno pitanje za tebe, ne znam da li ti kupreno, ali sam pominjao to x puta ovde u podcastu. Reci mi kako ti je rame. Top.
Jel to posle operacije i posle terapija sve ono pod konac? Pa nije pod konac, škripi kad ovaj padne kiš. Ali stvarno škripi. Sad možda ne. Čekaj da radimo mikrofon. Čekaj da radimo mikrofon. Sačekaj ćemo kišu, onda će Vanja da ono približi rame. Pa nije, znaš šta je, bilo je jako bolno u tom momentu, znaš, ja sam tad ovaj, na treningu imao čak i snimak, ako ste zainteresovani. Ja jesam, zato sam imao istu povredu ramena, pa zato govorim. I ja, pazi, 5-5 igramo, ili 4-4, na primjer, u Valenciji, kod ovog Ponsarnao, gde realno trenizi nisu bile nešto. Mislim, ono, kad kažem, ono, uđeš u ono, sezonu Euroliga, nemaš ni vremena realnog za trening. Dupla nedelja, da. Pa se novi dođe ACB, koji je ozbiljan, neko te čeka i onda nemaš vremena. I mi igramo 4-4 i neka kontra i ja u odbrani i ovaj, skočim unazad. I dalje bio Puerto, ovaj sad što igra. Od uvek je bio jak kao bivo je. I ovaj, i sveknu mene ono kao da ono kontakt i ovaj, i da položi, ja pošto sam išao nazad i on bio sam u minus fazi realno, on je bio u prednosti, ja udarim se od njega i padam. I padnem ovako na ovaj rame. Mislim ono, ovako padam na pod. I u momentu meni rame ispadne i samo se vrati. I to je bol pakao bio. Ja, na magnet, labrum puko, operacija preko sutra. Mislim, bilo to mnogo više nekih komplikacija, ali ne bih sad to baš da. Da. No, ovaj, što je Peno pričao za onog doktora u Berlinu, imao sam ja tako neke. Uvek imaš neke. Uvek imaš neke. Pozivaju se svi doktori. Znaš što je fora? Naprimjer, čekao sam na magnet 12 sati. Zini, na rezultate magneta sam čekao do uveč. A išao sam na magnet ujutru. Izvini, bio trening u 11, ja sam pravo otišao na magnet, ja do 10 uveč nisam znao šta je sa mnom, razumeš? Zvao sam sve žive. Da. Tako neke stvari. Ali imao sam brzo operaciju i super mi je ovaj, taj doktor odradio, inače to je bivši doktor Rafe Nadala. Jeste, da imam. Čak i ono objašnjavao kako je to javno imao, objašnjavao šta se desilo. Jeste. Da je bila vrlo komplikovana i teška, ali da je... Super, da, super odradio. Da. I ništa, ja sam bio došao u Srbiju na dve nedelje, oporavak. E sad opet, znaš, kako mi radimo kod nas oporavak i kako se radi u nekim drugim zemljama, nije isto. Ja kad sam samo došao posle dve nedelje, ovi su bili u šoku, kao kako si se tako brzo oporavio. Hoćeš da izreklamiraš malo gde si bio, ja znam, a? Znaš ti gde sam bio? Znam, tamo sam ja bio. Samo što meni rame kad ispalo nije se vratio. Kod Fića Volšaka. Da, u fizio timu gde dolazi ona ozbiljna ekipa. Dakle, da. Širom sveta i mira. Pazi, i to je bila Indiba, ono, sat yes. Vremena menja se mašina, ono... Jeste oni noževi isto radili? Sve. Kažu noževir, taj sad, a oni nešto tu kao... Strasti se, zvojice im ja nešto da pojedem. Mi ostaće ovi koji rame, s ramanom imaju problem. Koji znaju ovi šta se dešava. Polo invalidi ovi. Da, ali... Ali kažem ti sad trenutno ne, mislim, stvarno nekad... Ali nekad, kad sam se operisao i kad sam se oporavio na ovaj promenu vremena, mi smeta. A nekad mi zaškripi. Stvarno čujem žice koje imam unutra da mi nekad zaškripe, ali mislim ono, šuteš živiš što me zanima, jel, pošto je desna ruka, jel si malo nešto mora da koriguš, ne. Da menjaš ili nešto, ti si... Ne, još šta još bolje. Nisam. Žice radi što je fora. Ja sam, znači to sam hvatio iz Beograda dve nedelje, još sam koliko je bilo vremena da se još oporim, ja kad sam počeo da im teren, ja sam šutirao, ali kao nije ruka do kraja, nego ruka da, bila do ovde. A kod mene je fora, što meni šut ide iz više mi iz zgloba, jer kao, po, ne znam kom je rekao, više njih imam kao mnogo jak taj ručni ovaj zglob. I onda nije mi toliko bio problem, znaš, da ja kao izlačim ceo pokret, dok se nisam skroz oporavio, neko sam skroz oporavio, samo sam vratio to. Da. Sad je kao pričan, kao sad nije meni, znaš. Ma nije mi ništa bilo. Nije mi ništa bilo, da, ali nije mi bio problem stvarno da se, ovaj, da se kao oko šuta i to. Nisam imao ni frku, da, ono. Da ide dobro. Ovaj znaš, kada si zakucavao par puta, na početku evropskog prvenstva si zakucavao levom rukom. A to mi je zato što mi je ovaj desna noga odrazna. Ja mislim da nije možda naš neki strah da izvuče desnu sve neve sa životoma. Nego klasika desna. Levo noga nema šanse da skoči. Mogu levo desna, ali desna. Sve je bilo i polaganje, da. Pa čekaj, evo imam ove godine protiv Mursije utakmicu kod njih. Igram super, drugo poluvreme i nešto od pika. Sam, znači kao napravila se rupa u reketu. Ja desna, leva,
naravno kratak. I ja zveknem obruč i vum, a ode lopta u tri lepe. Ode gore na vrh hale, a ja ono kao... Ne znam što se desilo. Čekam i uzme ovaj naš šinok, pripali je s pola. Šut odmah. Rekao, ono se ostaje još 5-6 sekundi. I onda sledeća je bila desna leva polaganja. Da, da, pa normalno. Sigurnije. Sigurnije, nema šanse. Mislim, mogu, razumeš, ali desna mi je mnogo odrazna. Zezio sad ovde, kažu, ja i Vanja pričamo ko dva ratna druga. Ono, kao što kao pogleda tvoje, pogleda moja. Među Vanja meteoropata. Kao koji si bio bataljan. Da, da. E, ali tu ima dobar biser. Milo je kad je otišao iz budućnosti, da. Ne, iz Partizana kad je otišao za Španiju i kaže Valencije, nikad lepše sve, kaže. Da. I kaže, ja se nešto povredim. I kaže, kao 87. je palpan. Ima doktor, yes. 90 godina, ne menjaju ga. On ti to uzme, pa kesom onako onim... To su meni dali... Komarca i... Bukvalno, sve je palpan. Pa da, evo, ja što sam imao nisu dve mašine. Mislim, nije sad kao da ja sam nešto... pljujem, ali... Nije i da nije. Očekuješ da je malo jače. Priča nam organizaciju kluba. Priča nam organizaciju Baskonije. Peno je pričao... Baskonije ili Valencije? Pa i Baskonije i Valencije. Da jednu poredu. Zato što ne je Peno pričao nama... Metkabelisu koji zvuči dobro. Znači. Nama to deluje odavde da je, znaš, kao timovi otprilike istog ranga. Iako Baskonije je, naravno, učesnik Eurolige, češće, ali Valencije upada, ispada, osvajala Eurokup, ali iz našeg ugla imaš Real Barsa i onda imaš Valencija, Baskonija i ostalo. Da, koliko je to iznutra drugačije? Pa, znaš šta, ja ono, iz čega sam otišao, što sam došao mi je bilo, ono, nebo i zemlja. Realno, ja sam otišao iz Partizana kada nije bilo finansijski stabilno. Počelo je da biva, ali nije bilo. Koliko je očekivano i da kažeš normalno. Pazi šta više, ne da nije bilo, nego pičano mi Miće da ono, financije Miće su bile tako dobro, da ih ne, baš ne, nije bilo. Mislim, ne mislim ja sako na ove plaćanje i na plate. Mislim na sve. Sam se bandažiraš. Ja sam bio 6 godina Partizan. Iako sam i dalje bio jedan od najmlađih, ja sam se tek posljednje godine sam seo da me fizio bandažira. Jer fizio bandažira... Tada, stari 4-5 igrača, ostali sami bandažiri, razumeš? I ja sam sam do posljednje godine, onda sam kao, ajde Šapina, brate. Ajde Šapina, brate. Ovo je bilo bi red. Tako da, ali kažu ti, kad sam došao imer tamo, prve godine je Valencija, prvo, mislim, ajde, ako ti pričam o gradu, ne može da se meri, mislim, ja obožavam Beograd, meni je Beograd najbolji grad na svetu, ali Valencija je u top 3 grada u Španiji. U smislu vremena, hrane, na moru si, sve lepo, sve mirno. Sve je Milo isto rekao da nema lepše. Da. Ne znam, zima. Zima je 10-15 stepeni, čoveče, i piješ kafu na suncu. Kao ovde kad je mart. Znaš. A što se kluba tiče, bilo je super do te neke moje povrede, jer ja posle sam imao i manji igro, gledam, ja pričam iz svog ličnog iskustva, zato što kad sam došao je bilo stvarno dobro i kao nova ekipa i došli novi igrači i tako to. Oni osvojili Eurokup godinu pre toga, pa se ulazi u Euroligu sa kao nekim ambicijama da se uđe u 8, na primjer. Iako Valencija nikad nije bila taj tim koji će sada puca baš u Evropi. Eurokup da. Eurokup oni idu da ga osvoje, ali Euroligu kad igraju, oni igraju da igraju, da budu solidni, razumeš. I stvarno je bilo super i imali smo naš čarter letovi stalno. Jer gazda Valencija je ozbiljan baja. Mislim, znate ko je? Da, vlasnik... Vlasnik najvećeg lanca prodavnica u Španiji. Mercadona. Ozbiljno. Da. Za lan znam, za njega znam. Juan Rođ. Pa i čarterom došli i do ovde. Onda, sve čarterike, došli za Valencije svuda čartera. Ima love. Pa ne, nešto, to ti je kao... primjer, ne znam, kao što je Bokan u ovom voliju. Ali ovo je 15 puta već. Da. Kažu tako danas, kažem ti... Hala, tad se otvorio ili godinu pre trening centar. Ona je velelepni, ja. Da, Lalkerija koji je pored hale 8 terena, ne znam koliko onih slačionica, ali novo. Iako to ima već 2 godine, ali da. To se tako održava. Ti kad tačno znaš, kada izađeš iz Fontete, koja je stara hala, i
ideš tim putem do te Alikerije, uđeš u Alikeriju, ko si ušao u najsvežije kupatilo na svetu, miriše, očišćeno, ma mislim, nemoguće da piše. I glavni teren gde smo imali treningi. Osam terena koji su svi prave veličine, gde su bili klinci i tako neki ono, ženske, mlađe kategorije, ali žene, prvi tim su na tom glavnom i mi ponekad na ovome. To je bilo fenomenalno. I kažem ti to, čarter, organizacija oko, ne znam, treninga, sastanka, na putovanjima i sve, mislim, i, znaš, odakle sam došao, stvarno je meni to bilo 10-10. I onda ovaj, u Baskoniji je bolje, zato što su Baskici, odnosno gore, taj sred Španije su malo kao Nemci. Znaš, i na primjer, ja se sećam, meni je tim menadžer čoveče, čovjek koji ne treba, mislim, koji kao bavi se igračima, ono, van terena. Ja se osjećam, ja sam ga zvao par puta u 1-2 ujutru, čovječ, on mi se javi posle jednog zvona, čovječ. I to je ono kao nešto grejanje bilo, crklo, i ja ga zovem Iker, ne radim grejanje. To se, on se javi, čovječ, u 1-1, on se u 1-2 me zove, kao, ej, izvini, spavao sam se, izvini. Pa da čekaj da mi se javiš, čovječe, kaj biraš? Ovaj, i stvarno je super, i hala je fenomenalna, ovaj, Bujas Arena, stara, mislim stara, ima godina, ali je ovaj, velika, jedna kao, od, ja, koliko ja znam, najbolja hala u Španiji kad se napuni ono i ovaj, navijači i sve, stvarno je, stvarno je ono, baš ovaj poseban neki ambijent. Ali ostalo je sve ono što kažeš ti, ono, Evroliga, i kad se Evroliga mora da bude sve na nivou, čarteri, organizacije oko puta i svega toga, treninga, obraćanja pažnja na ovaj broj treninga, sate treninga, Elpa je tu, mada oni malo nekada ne vole Elpa, ali dobro, mislim, svako ima neke svoje, razumeš, tako da... A i dalje drži onaj car bos, sad je njegov sin preuzeo, tako? Ja mislim da, pravo ti kažem, da. Ja sam čovjeka vidio i dao to životu, nikad nisam upustio. Da. Kao ni gazdu u Valenciji. Ma, mislim, njega sam viđen u utakmicama, ali ovaj ne znam gde sedi jer je mnogo veća hala, ali ga nekad vidim u kolima, prođe mu kao trubljom, kao, e, kao... Da je dobar biznismen i da ovaj, ranije igrač... To si kažeš. Da tamo i dalje, recimo, Skola i čak i neki naši igrači imaju neke lokalne biznise od neke perionice, ne znam šta, da ti da kao ugovor, pa ti još ubacite to da uglavnom svi budu zadovoljni koji igraju tamo i da, pa da čovjek dobro pokriva se. Pa Mirza ima kuću u Vitori. Mirza Teletović. Koja je od hale. Sad je on u Vitori. Došao nešto prošle, ove sezone nešto došao se operiše, ne znam šta. Da, ima i blood clot, ja mislim da je to nešto muči. Moguće. Zapušenje kronije sudova, da. Da. Tako da, on je sad... Inače, ta kuća koju je kupio se izdavala godinama za igrače, razumiješ? Da. I bukvalno je kao kuća, ogroman park i hala. To. A ja sam u te kuće na 20 metara. Tako da čekam da ode. Da budeš još bližnji. Evo ga, stiglo je naravno naši šalju, Nenad Nešković konkretno kaže Diamond Stone. E, on, ne bravo. Ja nisam da kažem Diamond Stone, rekao, to je sigurno neki naziv filma. Na zemlji se zove, Kamen Dijaman. Kamen Dijaman, jest. Čali, keva se zezale. Igra na Tajvanu. Na Tajvanu? Da. Sa Howardom, što? Ja, pa tamo ima sad love, tako da tamo igri ozbiljne glave. Pa, tako da, naši ovi gledalci nađu šta god hoćeš, tako pa i Diamond Stone. Diamond Stone. Tako nešto ti u glavi, pa znaš, kako je ono, oni već... Ne, super, to mi baš drago. I znam da je Diamond, da je stalj kao... Malo je Diamond, znaš. Da li je Black Diamond, kao onaj, znaš, film, jer ko daj se nešto ne izblamiram. Vanja, ima pitanja mnogo, ali nešto, kada si već kod Valencije, što naše zanima, posebno i Crne Gore, pričao si nam malo pre, onako nešto Dubiju, kakav je Dubljević ovako... Saradnja sa njim, drugarstvo sa njim, on je tamo ikona. Meni je... Ali je odlazi, a? Jel piše dobro? Pa evo, ja nisam se čuo s njim skoro, ali ja sam vidio još da odlazi. Mislim, ja sam, nešto sam si ja s njim posle kupa i tako to ovaj, pričali kod toga, nije bio siguran, pošto me ovaj, posljednje godine ugovore, ali evo, sad sam ja da odlazi. Ma mislim, super, je Dubi ovaj, meni baš pomogao kad sam ja došao, pošto mi sam prvi put išao od kuće.
ovaj, bitno je da imaš nekoga da može da se... Tad sam imao još ove društvene mreže, znaš, ja mi se javio čovječe na Instagramu, ovoliki tekst mi poslao, gde da idem, šta da jedem, šta razumeš, šta da ja šetam, pozivio, ja ne znam, mislim, znam ko je, ali ne znamo se. I on meni pusti tu poruku. A to mu je sanalo kao, evo ga neki naš, kao, da, mogu da pričam malo, mogu pričam malo naš. Ovaj, i tu mi je pomoglo ekstra i sad smo ovaj, bili jako bliski ovaj, i sad smo isto dobri, ali ono, sad je, znaš, kad igraš u drugom klubu... Srećiš se samo na utakmicama. Na utakmicama. I kad je bio COVID, ovaj, što je meni stvotilo prve godine, ja sam bio u kući 63 dana, u Španiji bio najgore. 63 dana sam bio u stanu, izašao sam dva puta do Mercadona i ono, rukavice, maska, s, ono, strah. Spaceship odelao sam ono što nisam imao od prilike. Znači, bilo je zaista tamo tako što bilo kažemo, pakao. Italija i Španija da je gore. 60 dana ja sam bio u stanu. I taj period? Taj period katastrofa, dve nelje, prve, igrice, tako, prve nelje super, kao Donley Bajs u kuću, bosu lopte, gume, te ove bučice, rekao, sad ću ja, znaš. Dva dana je to trajalo i onda sam ja kao peglo igrice do, od sednemo, što ceo svet je stao, od 12 do 6 ujutru, ono, sa startacima, igrao, ne znam, Call of Duty i tako to, znaš, i jo, posle, ne znam koliko vremena, puko. Mislim, puko. Bilo mi teško baš psihički, yes. Znaš, počeo sam da čistim kuću svakih 20 minuta, ono, vidim svoje dlake, čovječe, na podu, od stresa, čovječe. Majke mi, pazi, prvi potišao sam od kuće i to mi se desi, jeb. Da, frka ozbiljna. Da. I oni to kad su popustili prvi put mere u Španiji, pošto Dubi je kupio kuću i živi sad sa svojom ženom, sa ovoj sadašnjom, su tu živeli i žive i dalje i ajde kao uzmi stvari, torbu i dođi kod nas. Kuća, dva sprata, bazen, dvorište, razumeš, mnogo je slobodnije nego da, u četiri zida. Nema dlaka, ne možeš da tiriš. Pa ne, znaš, i, znaš mnogo je drugačije nego da. U četiri zida sam. I onda sam tamo bio mesec dana, onda smo nastavili onaj bubble. Ali stvarno mi je baš pomogao Dubi i kad sam se ovaj operisao me vozio sa operacije. Stvarno mi je bilo s njim 10-10. Ne kažem za bukvalno ne ništa da kažem loše za njega. Ništa, stvarno. Ne bi imao ništa protiv da ponovo budete sagrači, ja? Ne bih, stvarno. Da, kažu da na terenu isto kao i van terena, da ono sve za tebe, sve što treba, sve potpuno. Loro, voli, kao što svako voli da ga stavi, razumeš, ali vratno je, znaš, sad imamo on već 30, ne znam, jednu ili dve. Više mu je sad možda, znaš, malo da... Da. Malo drugi, ali super je stvarno, nemam dubije, super tip. Kuzma, hoćeš da ti nešto ubaciš ili da ja pređem sad na Vitoriju malo, zato što kažem, pro zakočići sve tenis. Ne, malo smo zakočili Partizan i ja sam često u nekim pričama, kad god sam mogu da te spomenem, mislio, i ti nam sad reci, da je možda veliki pritisak bio biti kapitan Partizana u godinama koje... I onda sam u tom kontekstu i pričao da je to trebalo izdržati. I verovatno neko drugi možda ne bi izdržao. Pa nisam ga nijem, baš pa, stoički izdržao. Ali, kažem, neko možda ne bi postojao na karti ovaj, košarkaškoj. Ti si ipak čovjek koji igra Euroligu, igra jako dobre utakmice. Koliko je to, kakav je osjećaj bio? Jer ti si trebao, ovo što sad kažeš, nije te bandažirao do posljednje godine. A bio si kapitan, razumiješ? Bio si kapitan. Koliko je to čudno. Da. Ali pa bilo je teško, pazi, to je bila godina kad je Dule otišao i tad me on postavio za kapitena jer Tepić nije igrao neku pripremnu utakmicu. I on je rekao Dule Gašiću, kao neka bude mali kapitan. Gaša ušao, mislim tad se nešto to sad sprdemo, ja što je ovaj nije ni bitno, neka ide na foru, neka bude mali kapitan, zna Tepa i znaju ti još neki stariji, ja sam se oko toga nešto zezo. Ovaj, i od tada sam ja kapitan na papiru, razumeš, ali sam klinac, balavac. A samo ekipi, tada je došao Čeda Vitkovac, Andrija Milutinović, Anđuša je bio došao, Jamar Wilson, Kevin Jones, Daryl Williams. I, znači, pazi, igrači, razumeš? Da, da, već. I ovaj, mislim, za Partizan su stvarno bili dobri igrači. U to vreme kad nije bilo love. Ovaj, i bilo je teško, znaš, i
ono, ja se osim funkciju je da kažem ko je najbolji i istračim prvi na teren, razumeš? Sreća pa je bio tu... Sam funkcija. Pa da. Sreća pa je bio tu Čeda, koji je stvarno prema meni bio ono, kao stari rat u tom momentu. Znaš što Čeda radi sad? Pravi pivo. Da, i pravi neke daske za ono, znaš za to? Ne. Neke daske, ko ono mi rekao to? Znaš da mi neko rekao da pravi one daske, to je nešto... I to ih šalje izvođenje. Izvozi nešto za... Daske za seckanje. Za seckanje, ali ih pravi u nekim logićima, ne znam čemu. Ozbiljno. Da, da, i da nešto je neko kupio. Ko to biš na ono kad bi na ručku u Čezniku. Oj, ne znam. Zašto zovete to Čeznik, ljudi? Šenik. Pa taj Čeznik. A, Čeznik. A, sa čega zovu Čeznik? Vanja iz 21. je tako? Ja. Tako da Vanja tamo drži sve ono, ali mi to zovemo Čeznik. Tako da ovaj... Lakše nam je, znaš. I kažem ti, on mi je bio tu i došao je posle Novic. Hvala Bogu pa je došao. Znaš kao, evo ti. I ovaj, i kažem ti, bilo je tvarno teško, jer, znaš, ja sam za 6 godina sam izmenio 8 trenera u klubu. Kod ciklinac, realno do 22. Kod nas nisi, realno si i u normalnom svetu klinac, ja u Španiji si dete, sa 22, kad imaš 6 trenera, ne znaš za koga igraš, koji da. Sistem igraš, koja filozofija, pritom mnogo se stvari tu, znaš, dešavalo i u klubu, oko kluba, menja se predsednik, navijači, baš jedan period koji katastrofa nije bio period, da, mi smo jedno vreme, pa da. I te godine smo bili poslednji naš na tabeli, pa došao Džile, pa nas je digao da ne ispadnemo, pa za malo da uđemo u play-off. Mislim, stvarno je bilo ono loše, ali ovaj, znaš, meni je Džile, da kažem, lego. Ovaj, ostaje, hvala Bogu, sledeće godine, pa je bila bolja ekipa malo, pa sam igrala Liga šampiona, ostao Novica s kojoj sam ja ovaj, dan danas jako, jako, jako blizak. Kad je došao, ja sam ga mrzeo. Znaš, ono došli Novica, pa ono, Zemunac, napušavanje mali, ovih mlađih igrača, pogotovo ako si ja koji iz Beograda, pa mu odgovorim na nešto, znaš, ko fiti ko... Ovaj, Novica je stvarno taka, i ono koji gleda s onom obrom... Znači, pa jeste, znaš, ako te negotivi, ovaj, može da bude dosta kobano po tebe. I još pogotovo ako nisi iz Beograda. Jel ti dužno poštovanje ostavlja? Jel ti to, šta misliš, jel ti to prijelo, jel ti odmoglo, jel ti pomoglo? Jel meni je pomoglo sigurno. Da. Stvarno jeste. Mislim, ja mislim da sad ja imam sa igrače koji su, ja imam 26, imam sa nekoga koji ima 21. Stvarno je, razlika je 5 godina. Znaš ti kad vidiš da on nema autoritet, ja mislim da treba da, znaš, stvarno u svakom timu treba da jedan koji bukvalno te klince, ono, kao, nosi torbe, ali ono kao stvarno ta stvarnost, bože, stara škola, znaš, nosi torbe, daj mi mali vodu, idi kupi šampone i tako, mislim, toga nema u Evropi, razumiješ, jer tamo ekonom sve radi što treba da radi, razumiješ, ali, kaj biš, hoće ti kažem, dobra je škola, treba da ima tako da neko da stekne autoritet i onda da, ovaj, znam da poštuje stvari, znam da poštuje igru, čovječ. Znaš ti, kad ja sad imam sa igrače, ne znam, uđu, kao ne igraju, i onda uđu, i onda kao, svači ja svoje, kao, te ćeš, čoveč. A ja imam 26, nisam ni ja nešto sad kao popio svu pamet sveta. Ali, igram Euroligu 4 godine, mislim, razlika je, znaš. Igrao sam u Partizanu, za koji svi znaju, realno. I kao, bio sam kapitan, razumeš. I sada i sad dođe on, koji u Baskoni, koji nije imao prava kapitena, razumeš, ili u Valenciji, do u Valencije Dubi, ali tamo su menjali naš kapitani sa Van Rossom pa Rafa Martinez, yes, ali tamo nije taj mentalitet, razumeš, da se kao da se on postavi da je on glavni bajer, razumeš, nego svi su isti. Misliš vjerojatno na momke sa Baltika od u Baskoni, a? Ne. Ne. Pa ne, šalim se, ali stvarno, znaš, oni su talentovani ekstra, yes, yes. Ali šteta što naš, no, njima je bio kapitan Šangelija, pa mi je bio Granger. I znaš, menjaju se kapitani, pa ja mogu da stekne autoritet. Što je, ja mislim da je stvarno loš. Da. Ne, znaš, samo dođe, na primjer, ne znam, dođe mu neki koji ima 30 i kao, da baci loptu, kao, ma daj bre, ja šutam bio sam. Dajem ti kao primjer, nije to bilo. Pa sam isto utkažiš Novice, čovječ. Ja ti kažem, izmogula ja da kažem Novice. Ne bi pala uopšte na pamet da mu to kažem, a zamisli da mu kažem, no. Pa ne bi živost. Ali to treba, ja mislim da treba. Možda nekom misli da ne treba, ali...
Ne, pa naravno ti možda govoriš iz tog ugla zato što si bio u ovoj ulozi, tako da ja čak mislim da kod Novice verovatno to jeste namera da te očusne, da nije, znaš, možda deluje kao gad, ali da te proba, da te stavi na probu. Pa da vidi kakav si, da. Pa je, pazi, eto, znači ja sam ga mrzao tih prve godine, posle smo pili kafu stalno, Petrovinga, ali stalno. Iako je razlik u godinama velika, da. Poveća. Da. Razumeš, ali ono kao, vidi kao kakav si i šta i šta može s tom i sve i onda znaš, ceniš ga, razumeš, poštoješ ga, ipak je Novica, znaš, ime, realno. Glava, da. A imaš malo o tom periodu Partizanu kad smo već tu promenili, si tada mnogo trenera sa Čankom, znam da si imao super odnos, tako i u tom periodu i dok je ovaj, ali bili su tu i Šćepanović i Filipovski i promenilo se mnogo. Nisam bio tu, kad ne, su, tada, ne. Tako. Ja sam otišao kad... O, nije u tih osam, nije, a? Dule, Bera Božić, Džile, Lada. Čekaj, zbunjaš me, Kuzma. Dule, Džile, Bera Božić, Muta, Čanak, Trinkjeri. Šest komada, da. Ti si već otišao kad je... I... Čanak, ne, rekao sam Čanak. Da. Ali se čini da je osam, a? Si rekao malo pre 8, za 6 godina. Mislio sam da je bilo 7. Da. Nema veze. 6, pa još je opet mnogo. Da, ali mnogo, ovo što govoriš, da, potpuno drugačiji, ali ajde da se samo vratimo na to kad je Dule prekinuo taj dug. Šta se sve promenilo i kaže da je bilo sve, ali to onda potpuno neki sistem pukao zato što je sve nekako realno izbrdo? Pa dobro, te godine je počela Zvezda da osvaja ABA ligu. Znaš, i onda Partizan realno te poslednje godine kad smo osvojili KLS-u, u kojoj sam ja isto bio u ekipi, on nisam igrao. Ovaj, videlo se da je to kao naš poslednji ono kao pokušaj da se nešto uradi u to vreme. Ovaj, u Partizanu sad takvim, znaš, imao si ozbiljni igrač, Bogdan Tepa, Saša Milutinov koji je bio klinac, ali igrao dobro. Bože, sad ćeš da me... Teren Skinsi bio te godine pa je otišao, ali kažem ti, ozbiljna ekipa, mislim, velika imena. I ovaj, i onda, znaš, bio je Dule sledeće godine, pa je to bilo malo ono, Mačvan, Saša, Tepa, Luka, i onda je počeo jedan dole, znaš, otišao je Dule zbog svega što se izdešavalo. Ovaj, finansijski klub isto bio u downu, pa je došao Vera Božić kao pomoćni trener koji je bio Dule tu, nažalost nije ovaj dugo izdržao. Je, mislim, veliki pritisak, razumeš, na njega. Razumeš, posle Dule to ih toliko titula, nema strpljenja za bilo koga drugog. Pa da, a i znaš, to sve vreme menjaju se predsednici i tako. Jeste. To, znaš. Baš turbulentan period. Baš, znaš, koliko ljudi tu je tu prošao kroz klub. Ja ne znam, bukvalno, znaš, on je došao Džile na polusezoni i poslednji čovječ Partizan i bio transparent sa vama i u Beton ligu ako treba. U hali 500 ljudi Pionir, a mi igramo na primjer sa, ne znam, Krkom. Mislim, nije bitno što je Krka, kažem ti, kad predgleda čovječe, priznam, 500 ljudi čovječe, prazno, promaja duva čovječe u Pioniru. Džile, pa ostane godine sledeće, pa Čane, isto ovaj, bilo loš, da kratko... On je osjećao, kaže, veliku odgovornost i nije želeo da bude deo toga i on je osjećao da treba da ide, to je bio kod nas. Pa da, pošteno. Kad je pričao, pa je došao Muta, ali tako? Pa je došao Muta, to je isto bilo žurka. Turbulent. žurka. I on isto se nije zadržao i on je došao Trinkjeri, koji je ono, ozbiljan trener, razumeš, i onda sam ja odišao. A oni on ostaju sledeće godine, pa su napravili neke, pa je bila korona. Da, COVID koji je on, yes, nikad neće. Ali mnogo, znaš, mnogo ljudi, mnogo igrača, mnogo ljudi u klubu i mnogo stvari koje su se dešavale da... Katastrofa, mislim, loš period za ovaj klub. Realan loš period. Ali imaš taj osjećaj sada u klubovima u kojima si bio? Jel to dopire do vas? No, jok. Pa to. To je divno. Ja nemaš pojma te ljudi koji su prolaze dobro. Ja kažem ti, ja nisam video predsednika dva puta. A ovde si involviran 100%. A ovde, da, tamo. Mislim, znaš, a i druga je kultura, znaš, tamo kao, ovde svi hoće da budu zajedno, a tamo kao, oni daju treneru, pa kao, eto šta uradiš ti.
Ako ne ide, ne ide, ajmo sledeći, razumeš? Tako da nista kultura košarke tamo i ovde. Tako da, ovaj, ne znam, nekome prije ovo, nekome prije ono, razumeš? Nekome prije da vidi predstavnika svaki dan, nekome ne prije. Da, da, da. Mislim, ja, ono, ja ga stvarno nisam... Tebi drago što ga ne vidiš. Pa da, mislim, ja sam ga, evo, za dve godine... I Čana kaže da je volitvani vidio predsjednika jednom. Dve godine ja sam ga dva puta u kolima. Ali ono kao na semaforu, znaš, kao Kereheta, ja sam ga, ako me znaš uopšte. Ajmo malo Džiletu, imao je sjajnu sezonu u Hapolu iz Jerusalima, svoj da. Kup bio toliko blizu i Fibine Lige šampiona. Da, kakav je on kao trener, zaista dalo onako da je, da kažem, kao i svaki trener potpuno posvećen, ali da ima i taj neki dodatni osjećaj za nešto da je... Pa ima, bre, bio je NBA-u. Vidi se. Jeste, mene se vidi se. Vidi se da si bio pomoćni dotu, da si bio u NBA-u, da si pokupio mnogo i ovaj... I ume da ovaj, izabere dobre strance, crnce. Ume da izabere. Tomo jače strane. Mislim, Tomo je jače strane. Jeste, to stvarno ima to, znaš, ovaj... I super je bilo s njim, znaš, ja te baš ti pričam Partizan, pa za Liga šampiona. Ovaj, prva godina Liga šampiona je tad se igrala i mi dokuramo do onog ispadanja, kad su, ono, pa nas je zeknula ona Salmonella, posle Kupa, Pauk i niko nije ni igrao čoče proti Pauk, ili možda 5-6 igrača. Da. Ali super, meni drago, ovaj, posvetiš u budućnost, drago mi je što je prvo u Zaba Ligu. Ovaj to mi je bilo ekstremno drago zbog njega i super su igrali stvarno i opet je imao naš dobre strance oni Gibson i onaj Landry i ko je bio tu na play-u, ja ne mogu se sjetiti. John Ivanović i Gorda, ali tako dva, tri da. Koja zna da... Pa nije bio Norris Cole, ne? Ne, to je, on je došao posle kod Repeša. Tako. Ili ga je on doveo, ali ostao, nemam pojma. Da, mislim da je ostao da je... Tako da, sada u HPL-u... Pa je odio HPL-u, ovaj Kadin Carrington ti je bio Baskon i nešto mesec dana, pa su kodali nešto se ispovređivo, ja mislim. Ovaj... Da, i ovi što je, bre, centar Haskins, on isto nije da, nešto... Da, ja sam pitao ove moje Estonce, za ovog Estonca. Ili Estonac? Vene. Da, Simpson. Što bi rekli, ne, oni kaže kako oni pričaju. Ovaj... Ne, realno, Vene je davno bitno to rekao čoveče za ulazak u finalu. Za Varez igrao pre toga, ono je da. Jedno četiri navrata. Pa super, super. Yes. I ne znam, da, je li on da ovaj tamo ostao Džile? Ne znam se. Se svašta, ja mislim da je ostao, da je on potpisao tokom sezone nešto, da su mu produžili. Ne, jeste, kup, jeste, bravo, kup, bravo, bravo. Pa su ga onda produžili. Čoče, osvojiš nešto. Kup protiv Makabija. Da, to je, nije mala stvar. I igraš finale Lige. Finale Lige šampiona i loš dan. Da, i pritom Hapoel Jerusalim je prošle godine pre Džileta, dok je ovaj Halperin vodio ekipu, oni su uložili mnogo više. Jotam da. Vodio ekipu? Ne znaš da je Jotam Halperin vodio, da. On je rekao i sad... Ja sam igra poti njega čoveš. Baš protiv njih, kad smo igrali u... I baš Ligoš, ne, Eurocup. Da, da. Ozbiljna hala, dobri navijači, yes, dobar yes. Grad, dobar klub. Tradicionalno dobra ovaj priča tamo. Ba dobro, u Izraelu je uglavnom tako, i Hapoel Tel Aviv isto ima yes. Priču i ovi ostali. Ne nisam neki fan Izraela, ali što sam ono video Tel Aviv i Maccabi i Hapoel, na mene je već te sve kostio da je Hapoel. Ne, ja znam, možda mi se sviđa više grad. Da. I ti navijači jasne. I tako to. Ali znaš, ozbiljno je tamo isto ovaj basket kultura ozbiljno. Da. Sam si pomenuo NBA ligu, da je Džile bio tamo, ne možemo da zaobiđemo tu priču. Ajde, prvo pitanje u vezi NBA, taj draft na kom si ti bio. Bio si poslednji pik na draftu te generacije koja je delo onako malo polupano sad kad vidimo šta se dešava sa Morentom i sa Zajonom i sa još nekim igračima iz te priče. Ovaj, ali kakav je tvoj odnos bio tada prema tome kada si izabran? Kakav je danas? Šta se dešava sa pravima? De, šta, kako, ja sam sad trenutno u Clippersima. Tako, mislim, na mene pravi mi Clippers, nisam ja trebali, ja sam trebali Baskoni. Ali bilo još nešto između Sacramento, ali od Sacramento otišlo kod njih? Od Sacramento, ja, ne, ja sam drastavan od strane Sacramento i onda pre dve godine, kad je bio neki trade, su odredovali moja prava tamo. Da. Gde to si im rekao, si ih nazvao i rekao i svašta. To sam pročito, to sam pročito skoro. To sam pročito skoro. Gde si, gde ti je to negde u glavi? Bilo, gde je sada? Pa bilo mi je ono, kao i svima, mislim, NBA, brate.
razumeš. I onda kad sam, ja sam čak išao tamo posle onog finala kad je Billy Bear napravio legalan... Nisu to bili korac, to su bi, to je bio dvokorak. Legalan dvokorak. To je bilo dva i po korak. To se tu da je. Zamisli to, ona kad je bila na vrućina, pokrije prona kondenzacija, na katastrofa. Polu korac. Ne moram da pričam. Ne znam da su oni u rukometu koraci. Stvarno je su. U sebu su bili koraci. A to bi rekli Španci pasu zero, znaš. Kakav bre korak nula, bre, šta je znamo ljudi. Uglavnom, ja, to je bila ta sezona moja poslednja i ja sam dan sutra leteo za San Francisco na workout. U 7 ujutru. 15 sati leta do tamo, došao posle 20 minuta, ajde kao treniraš. A ono, ta od 4 srnca, brate, čekaju te. Jedan i to sve i kao hvala ti što je došao, ono, klasika. I to već je draftovan. Odnosno, dan sutra draftovan. Nemam ni pojma, baš nije dobio pojma vremenu tad bio. I su, mislim, osjećaj je nerealan. Mislim, meni bar je bio nerealan, ono, iako sam bio poslednji do ovaj pik na draftu, ej bre, pik na draftu. Da, kao da si prvi. Razumeš? Tako da, i onda mišljamo sam se vratio, čuo sam se tada sa Vladetom, ili Vladom, kako se već kaže, i tad je bio Luke Walton, je bio trener, ali to je tad to, na tome ostalo. Ja znaš, je bila neka priča kao nešto letnja liga, ali ništa od toga. I ništa. A Vlada ti pa tada rekao da računa tebe da pa ne, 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 tad je bilo da... samo ono kao čestitamo ti, dobrodošao kao, a, da, klasika. Ne dalje ništa toga, dalje, da. Ne, da, od toga. I on ništa, ja sam otišao u Valenciju, ovo, on, ja sam vidio to pre dve godine da... Pročito sam da sam sa... I onda sam se, mislim da su bili utakmici ovi iz Clippersa, baš protiv Fenerbahča kad sam ja odirao kogu. Si odvalio, a? Da. Be si znao da su bili, pa... Pa to... nisam znao. Nisam da znaju da dolaze non stop, a? Pa da, možda da sam znao, ne bi bilo tako. I jel sad ima neke priče ili nešto? Ne. Znam samo da su bili, a što znam, to da. Je to. Ali, je stvar, ali je stvari je ono, mislim, nemo da kažem da je kao da sam premakao mašt, kao kad bude bit će volao bih da bude, ali u ovom trenutku nisam trenutno za tim lod. Joka i ova sezona Denvera, koliko si pratio, koliko si gledao, koliko si... Finalno sam gledao svaku, možda, ne znam. A gledao sam posljednju sigurno, to jesam. I pratim, znaš, kad ustanem. Kad ustanem ujutru, onda u skafu gledam Joki highlights, prilike. I brojke. Skraćeni snimak svega što se dešava. Pa da, mislim, znaš, i pa mislim, Ja još uvijek ne mogu da verujem, ali tih, daj, to veče kad se desilo i dan sutra, ja sam u šoku bio, znaš kao, jebote Joko svoj NBA. Znači ne osvojio, nego ih tamo se pomeo. Ono kao, preslišao ih je, razumeš. Ne. Ali, kad, primjer, kad je osvojio prvog MVP-a, ja sam isto bio, čekaj, ne mogu. Kako da? Joko je MVP. Kao, i nis bio, baš sam u šoku bio jedno dan, dva. I ovo mi je bilo nerealno. I znaš, jedno sam pratio sam sa sa svime što se nešto dešavalo i ta ovaj parada posle, pazi kad gledaš paradu. Mislim, što bi gledao paradu? Ali ako pije pivo, pa onda kao, ajde, da te ispratimo i to. Ma mislim, nerealno, ono, zaista, nenormalno. Baš ne mogu da dobacim do toga da je čovjek toliko dobar i da je opet ono kao ne mora MVP, ali ja ću MVP odnosno. Jel toliko dobar igrao? Jest, bolesno. Protiv njega prvo pa... Bolesno je dobar. Baš je ono, to nikad nisam vidio u životu. Aj priča nam malo iz ugla šutera. Jel on stvarno vidi se? Nenormalno. On, da li mi je rekao on, ili je tako nama rekao, mi u Denveru imamo to da su i šuteri uvek po ćoškovima. Tako da on bio neki pas na treningu, neki u Pazovi prošle godine. I baci ćošak, ali či pas, to je znači ne da ne bi, ne kao ne očekuješ, nego ne znaš kako ga je izveo, razumeš, pod kojim zakonima fizike. I kao, mi ga pitamo, Joka, jesi ti znao da je on tamo ili si samo bacio? Pa nešto između. Jer, pretpostavlja da treba, pa da, zato što, dogovor, zato što u Denveru, koliko sam ja tad skontao, on ima dogovor da su šuteri uvek po ćoškovima. I on kako je šikne u ćošak, neko je tu, da je šicne, razumeš. I uvek je bilo to kao, kad trčiš, samo trči ćošak, samo budi u ćošku. I ako ti bacim,
ti šutiraš, ali u ćošak. Da. I, dobro, ono, od onih tvojih pet na prvoj tekmi, nekoliko njegovih pasova je bilo. Jeste. Da. Mislim, lik je nerealan. Ja ne mogu da obacim da ti nekome daš loptu i možeš da ješ komotnu odbranu. Razumeš, ali komad, da si se ne rekao. Osim ako kao Renove, pa kao on baci, ono, znaš, njegovo iz glave, iz ušiju. Znaš, čoveče protiv Grčke, ono. Janis, koji je, ono, apolonska građa. Robot. A Joka ga capa i ajmo dalje. Ali Forest basketa, čoveče. Yes. Ali opet ga pojaš, on je jak kao bivo. To je Milo je pričao, da kaže, mi ne možemo da shvatimo koliko ogroman, je on jak. Ogroman, širok. Osjećaj nenormalan. Onda što ne mišiće, deluje da, je, da nije jak, a u stvari kaže da je nenormalan. I radnik, pazi, sad kao zvučeno, kao kliše priča, a stvarno je bio prvi i odlazio poslednji. Viš, ne deluje, čak i u Pazovi. Priča, on priča ovo kao, znaš, konji, i ovo deluje kao da... Ali da čeka, takav je, takav je. Ja nisam isto tome govorim, pa si čovjek nosom gledao po konji. Non stop čovječ. Pazi, odlično. Znači, završi za trening, on vezuje skide patike, gleda konji. Non stop. U autobusu, ako ne priča s nama, on gleda konji. Čovjek obuzat. Ima ona YouTube premium, nema ove reklame. Ne. Nenormalno. Pazi, nenormalno. Voli čovjek. Da. I uživo to. Ali pazi, ali kad je ono, kad se radi to što on, što je rekao, ne voli baš najviše na svetu, on gradi 110%. Znaš, ostaje tad sam i ima neke svoje, onaš, neku svoju ono, šuteve, neka rutina i tako, to stvarno, ono, mokar. Ništa, znaš, i onda dođe, znaš, i onda, ne znam, budemo u sobi neku i onda dođe, ja kao pokuce, ja kao moja vlenja sama, čuj, možeš, čuj, razumeš? Mislim, dečko 10 i igrač 50-10. Pitaju ovde, da li očekuješ da će igrati na svetskom prvenstvu, pa, da li je taj osjećaj iz evropskog i one suze njegove su neka vrsta garancije da hoće da to popravi, a opet s druge strane odigrao je maksimalan broj utakmica u NBA u smislu najviše da. Od početka do kraja šta je pozirao samo nekoliko u regularnom delu i sve vreme nosio ekipu. Ako je neko iscrpljen, iscrpljen je on. Da. A tako da, opet sa druge strane, ono kada je propustio reprezentaciju, da je bila ona velika pauza. Misliš da to igra ulogu, taj umor, potrošnja? Pa mislim, sigurno da igra. Da. Sigurno da igra. Ja znam po sebi koji igram 20 utakmica manje. Koliko si odigrao ove godine? 74. Ne. 68 regularna sezona, tako nešto, čekaj, 34, tako nešto. 70, jesam. Pa da tako sračunamo. Pa oko, između 60 i 70. Da, i? Kako pa odsorekneš, čovječe. Da. Razumeš, pazi ja koji, dobra, tamo je naš NBA druga priča, drugi uslovi. Jeste. Sve je podređeno igraču, razumeš da, razumeš. Da nema ni najmanji efort koji mu nije potreban van terena, razumeš? A opet da ga oporavljaju najbolje što mogu, pogotovo Jokića, razumeš, koji je najbolji igrač na svetu. Da se vodi računa o njemu. Razumeš? Nazdravlje. Ali, ja ne znam, ja bih volao, ja se nadam, i stvarno znam da mu mnogo značilo što je do prošle godine i ta, ono čak nam je rekao, kao, kad smo izgubili Italije, kao momci, samo da vam se zahvalim, jer on je kao, ja sam stvarno uživao, a sad ste vi uživali kao šteta i to je to. Da. Mislim, a ne mogu gnađen čovjeku manu, razumeš. Stvarno bih ono, i to što on ne igra, i ako ne bude igrao, ja ga popuno podržavam. Mislim, razumeš ga. Pa da. Naravno. Ljudi ga neće razumeti, ali... Nećemo još na Joki da se zadržavamo više osim ovoga, dok si igrao protiv njega kad je bio u Megi, je li moglo da se vidi da će ići u ovom pracu? Pa, da niko nije... Ja sam tad igrao, ja sam tad bio klinac. Da. To je bila ekipa kad je bio Saša i Mačvan i to sve, tad je bio u Megi. Pa mislim, uvijek smo se mi spremali za Joku, razumeš? Ali, pa, ko je mogo da bate da nasledi? To kažem, da. Razumeš, čak i tada si bio ono MVP ABA lige, opet ne možeš da ni da dobaciš, da će čovječe da igra. Da će da demontira tamo sve. Ma ne, a pogotovo on. Razumeš. Ba, ma mislim, ni u najluđim slovima. Čane se dobro zezao, sjeća se kada je pričao da je došao u Megu i prvi trener on menja.
Ovaj i kao i dolazi Jokić, kaže on, odmah se vidi čim je ušao u halu, kaže da, da, bilo mi jasno da je to to. Ovaj kaže mi jedno pitanje, ovaj pošto smo pričali, bilo mi ovde Lukman koji je jedno vreme bio najgledaniji podcast jer je potpuno iz drugog ugla. Ovaj doneo neku sliku kako izgleda mikrociklus, makrociklus, svi ti ciklusi, pad forme i sve to. Kako se snalaziš uopšte? Kako to funkcioniše? Ne može da traje 68 utakmica. Kako to izgleda u sadašnjem vremenu? Daću ti broj od mog dilera, pa kao, znaš. Znači, uzimali. Ovaj, pa ne znam, uđeš u neku mašinu i... ako ne odiš samo sebi računa, donji si, što bi rekli. Ali okej, ali vidi, nekad mi smo osjećali kad nam je potreban trening. Šta ti radiš kad je potreban trening, a nema treninga? Pa kakav trening, čovječ? To kažem. Kako se vratiš u... Kako si u danu, pa ideš da to opet, pa mislim... Mi smo to izlačili kroz trening. Ja sam imao jedan period u ovoj sezoni, u januaru, nešto... Počelo smo nešto, smo vezali gostovanja Granada, pa Berlin, pa Minhen, jo, brate, ja rekao, a ja odigrao nešto loše Granada, šutirao se kao majmun. Onda Berlin, nešto 2-3 fala na startu, Minhen isto katastrofa. Sve ono, znači, a da, daš, još ono tek počela godina, rekao, je. I onda igrali smo protiv Partizana ovde. Meni to bilo ono, znaš, kao ma da dam nula, čoveče. Meni u glavi to jaja je. Tako da ne znam, ono, sa te psihičke strane mislim da je samo bitno da imaš neke te neke male koje za koje se uvatiš i onda cepaš dalje, razumeš? Čak i kad je loše. A možda bude, možda, znaš, jer ti realno nemaš vremena za trening. Ako imaš vremena za trening, to je super. Ali opet, opet i taj trening je mnogo smešan. Drugačiji od onoga što si navikao. Mnogo smešan da bi se ti na njemu kao vadio. Ali znaš šta, primjer, evo ja sam ove godine sam uveo sa nekim Italijanom što je tamo radi kao player development coach. 15 minuta sam vam pre trening, ali 15 minuta. I to je nešto ono minimalno, šutić neka kao tehnika i ono. Znači moraš nešto sam da preduzmeš da bi izašao. Pa mislim, nema drugačija. Ili da si u glavi Novo Đoković. A jedan je Novo Đoković. A Novak je jedini, razumeš. Tako da, znaš, moraš da ono... Da kombinuješ. Da kombinuješ, da radiš, da dođeš malo ranije i da ostaneš samo malo kasnije, mnogo će ti značiti, razumeš. I pošto imaš mnogo broja utakmica, šta sad je bilo juče gotovo, brate? Sad ja igram opet sutra, da, ne, znači, ja ove nedelje igram još tri puta. Šta me briga šta je bilo u Minhenu, jebote. Mislim, sad ja pričam i meni je teško, razumiješ, ja isto nekak gledam tekmu šta je bilo u Minhenu, pa sam bio katastrofa, pa i u toj Granadi i u tom Berlinu. Ali realno je da moraš uvek da... Imaš vremena da pa da, uvek moraš da, znaš, da misliš o sledeće, jer... Baš je brz ritam i mnogo je bitno da dobijaš ako hoćeš da nešto napraviš od kao timske sezone i realno i individualno. Ajde, kada pričaš i počeo si o toj sezoni u Baskoni i kada porediš onu prvu i sada ovu drugu, gde ste zaista jedno vreme bili najveći hit, da. Pa niste ušli u top 8, kako izgledalo to? Da, je li pritisak približno onako kakav je bio Partizan? Ma kak? Nikom ništa. Mislim, ima ga uvek, ali nije... Mislim, ja kad sam došao u Valenciju, to mi je bilo fenomenal. Ajde, sad ti samo kažem nešto za Valenciju, pa ću vratim na ovo. Počinje sezona u Valenciji i ja tek došao. E, počinjemo se ono 0-5 ili 0-6. I sa Barasom igrali tamo... Završi se tekma i u Valenciji uvek bilo... putuje predsednik sa nama, ne vlasnik, nego predsednik i sportski direktor. I ulazi predsednik posle tekme, rekao, sad će da bude polivanje. Gotovo, a? Sad kreće polivanje. On uđe i kaže, ajmo, momci, vamo, samo su, na sledeću. Jako, što je, broj, ovo je? Jel postoji ovo? Rekao, moguće, ovo. Ček da me rekao, šamari. Ali, šta ti kažem za ovu Baskoniju? Baskonija je malo veći pritisak, nije, naravno, ni približno kao Zvezda i Partizan. Ovaj, i mislim da nikad neće ni biti. Ovaj, zbog tog mentaliteta. Možeš da su normalni. Pa nije. Deš, ako gleda, znaš, ti imaš ovdje čovječe armiju na nevjača. Jeste. Svi žele pobedu, da. Čovječe, ti kad vidiš ko gde, pazi, grobari Chicago, grobari ovi grobari. Znači, ima ih milion, tako izraženi Zvezde, razumiješ. Baskoni, realno imaš ovo iz...
Vitori. Da, Vitori. I ove kao iz, ne znam, ne San Sebastian. Nemo sektor u Madridu kao mi, naravno, pa da, za basket. Pa ima ljudi koji žive, razumeš, ali to je pet ljudi, razumeš, da. Kapiraš. Ali, kažem ti, nije, mala je onako kao veći pritisak, jer je Baskonija taj tim koji uvek igra Euroligu, koji realno uvek ide u top 4, u top 4 ACB-a, koji uvek igra kup, koji uvek koji osvajao, koji osvajao ligu, koji igrao išao Final Four Eurolige, nije ta to Valencija, razumeš, uzdužno prvenje ovaj tog kluba. Tako da, malo je kao veći pritisak, ali ništa specijalno. Pogotovo mi kad smo ove godine igrali kao očekivao da od ovog tima da nešto igra, sa imenima koji još niko, mislim, zna ih neko, zna, stvari znao nas je neko, ali, razumeš. Eksplodirilo je pola tima. Pa da. Znaš, mi smo kući dobijeli sve. Mi smo najbolja ekipa ste bili u jednom trenutku. Ti odgovara, mislim, sigurno ti odgovara ta igra. Majorka. Jesi to negdje imao takvu slobodu? U smislu, ne, da? ne. Ni u jednoj sezoni, kod jednog trenera u Partizanu nešto. Samo cepe, pa kuđe, uđe. Pa nije samo cepe, razumeš. Ima tu, znaš, primjer Gianti je onaj tip trenera, ako imaš šut u prvoj sekundi napada, makar bila na ono, ako imaš, ako si sam, diži, brate. I to svi, i nema niko u ekipu. A dobro, neće digni kocer, da. Razumeš, ili inak. Ali... I učujemo da hoće s pola. Da hoće s pola. To je njegove to pozicije. Pa da, ali kažem ti, ako si sam, diži, čoveč. Mislim, kad ćeš da dobiješ, možda više nećeš dobiti na njih minut i po dva otvoren šut. I onda je, tako nam je stavio to u glavu, znaš, od starta, od pripremnih tekmi. I onda je bilo cepe, ali vidjelo se kod njega, nema reakcije za promašen šut. Nema ništa. Osim ako nisi ono, što nekad uze ovaj mali, razumeš, pa digne, razumeš. Pa, ali, znaš, i on kad se zapali, ne možemo kažeš ništa. Ovaj, ali opet, znaš, i odbrano si mora cepaš. Ali delujete dobro, deluje dobro kada je timeout, deluje ovaj prilično jedna dobra priča. Pa svi su relativno slični godine, razumeš. Najstariji ti je bio Costello i Rokas sa 30. Da. Da, ostali smo svi da. 27, 26, 28, 24, 25. Mislim, realno smo svi... Da Howard ispade najmlađi, ja? Ne znam kako godina, čoveče. A sad je valjda 24 napad. Ozbiljno. Da. E, pitivo te za njega, priča nam malo o njemu. On je stvarno onako, pitivo da li je najbolji šuter s kojim si ikada igra? E, to je dobro pitanje. Pa, kao taj on fire šuter, verovatno jeste. Ali, znaš ko je dobro bio isto? Joša Kojon, ako ga se sećate, iz Partizana. Ja ne baš. Grobar iza nas, kad je bilo ono. Da, ne. On ti taj tip, pa jest, mislim da je ovaj mali najbolji s kojim sam ja igra. Šuter, stvarno. Mislim, kažem ti, pre treningu, ono, isto ta kolina, tehnika, to kad se zapali, stvarno je... baš ono i svih mogućih šo. Gde ga vidiš, kako vidiš njegovo? On je došao iz Denvera gde nije prošao, došao ovde, vidim da su svi najpersoni za njega. Mislim da on čeka, on je našao nam ovi crnici amerikani, ovi sa crka rasista, ali oni bi svi da idu ono, league mi, znaš, vratim je u ligu, oni bi svi u NBA nasad. No. Mislim da njemu to cilj. Ostaje on sledeće godine isto, ali mislim da mu je cilj da se vrati gore u Ameriku. Ali ne znam ovde u Evropi koliko i gde ga vidim, zato što realna loša strana mu je odbrana, razumeš? Mali je mnogo. Jeste, da. Ne vidi se to možda ovako, ljudi vide ga samo u napadu, ali on ispada naš, nizak je. Ma da bre, ispada iz voza. Nije ni mnogo zainteresovan nešto da... Pa da, ono kao... Da došao iz tog sistema gde... Da, jer znaš, ako veže dve dobre tekme, on znači da 25-30, razumiješ, ali odbrani si realno, znaš. I onda uđe nekad u dva brza faula i onda... Da. Jeste, da, i ove sezone nešto je ali, ulazio s klupe često. Jeste, bilo nekih situacija gde smo se pitali da li je povređen ili nije povređen. Jeste, ja sam počeo protiv Barse, bio sam out dve nedelje, a on je treba da počne. Mislim, kao... Da. Mislim, stvarno je, ono, u napadu brutal. Stvarno, šuter kog ja nisam dugo vidio, a nikad igra. Kao, ne znam. Darius ide, tako presigur. Darius Thompson ide, vero, 99%, a ostalo... Giedraitis mislim da ide isto. On nije bio na nivou svojih igara. Ili misliš da jeste?
Pa drugi deo sezone jeste. Jeste. Prvi deo sezone ne. Tamo kad ste ono bili po Turskoj, ono bio, baš i bio dobar. Da. Da. Pa i kaže ti imate neki pred, onda, znaš, malo, on je taj tip igrača, mislim ja ga obožavam i ovako i van terena i, ovaj, i ovaj igrin je super tip. Ovaj, igrač koji ne traži puno lopte, ne troši lopte, ne dribla, ali katovi, skok u napadu, da. Trčanje, šut, kad je spot up, floateri, oni njegove kiflice kad baci, samo je u tome super. I onda kad nema lopti, jer nije lik koji igra sa loptom, onda postoji nervozan, razumeš. Tako da ima periode kad je bio neko nervozan, ima periode kad je bio stvarno onaj, onaj super. Da. Pa kad lopta ide, razumeš. Mislim, Darius je lik koji, znaš, kad ti Darius ima po ovoj tekmi ima 7 asistencija, pazi, prvi pol ekipa, ne možeš da ne igraš dobro, čovječ. Da. Ni ti, ni kao pojedinac, ni kao ekipa. E, moram jednu digresiju, sad mi je palo na pamet. Da li se sećaš Južnokoreanca sa U19 što je šutirao iz tih pozicija? Šeco. Sećam se. Znači, Luka, on istrči iz bloka, noge su ukrštene, kako god da stoje noge, on diže i ta lopta ulazi. Mi smo bili očini i uopšte ne znaš, uopšte ne znaš kako da ga čuvaš. Kako god, na levo, na desno, od ozdo, spreda. Pa da, ali to je to. Deli, Iriš, šta si? Da. Ne, nego je bilo tada u 19, mi smo sastavili s Južnom Korejom. Pa deo. Čovek ne zaustavlja, možda ne postoji odbrana na njih. On ti je nekako sedao na fabrici, znaš ono. Zato pravi... Fast worker. Pravi telefon. Pa da. E, ali neverovatno čovek iz bilo kakvog izlaza, on daje trojku. Sad će da se javi neko i kaže, ja, tamo radi u trafici. 100% neko zna gde. Da. Vanjaš, malo o ovoj sezoni prošloj Baskonije. Daj reci nam iznutra, ako možeš, šta se to desilo sa Henijem? Pa je kako? On nas je sve iznenadio, ja ne znam da li sam izgovarao njegov ime u prenosu Max Heidegger. Kako se zove ovi, što daš? Max von nešto, nešto Heidegger. Ali nas je sve iznenadilo to u smislu otkud on i šta se dešavalo sa Pierre Henijem, to je nešto odjednom igrao okej. Okay. Da, pije igrao super. Mislim, pije specifičan igrač. Znaš, psihički. Mislim, ono. Specifičan. Ali je super. Ovaj, znaš, iz ekipu i tako igrač fan je super. I onda se to što desilo. E sad, šta se desilo, ja ne znam. Stvarno ne znam. Niko nije zna, nama pazi. Nama nije stavio ovaj da kažem ništa. Ovaj, dok kao zanično nije ovaj, da. Izašlo da je. Mislim, nigde nije kao ni zvanično izašlo. To je fora. Što se u Španiji, ne znam kako je bilo ovde. Ovaj, što je se kao da se čeka sud, tužba, nemam pojma, razumeš. Tako da, mislim, pretpostavljamo svi šta je bilo, razumeš. E sad, da li on nešto tu zamenio ili nije zamenio, ili su ga uhvatili ili nisu uhvatili, ja nemam pojma. I niko ne zna, stvarno niko ne zna, jer sad bi, znaš, ja bih rekao, baš ne briga. Ali sada niko ne znam, mi smo bili šuho, čekaj, pa dajte nam neko kažu čoveče, čo nam je saigrač. Znaš, realno nam je bio bitan čoveče, znaš, kao drugi play Thompsona, ovaj, je bilo bitno. I onda je došao Heidegger, ali posle nekog vremena, to je, Darius je progledao malo kada je ovaj otišao, jer je opet shvatio da igra kako je igrao pre, pa sam ja malo igrao playa, ovaj, i onda je došao Heidegger iz Turske. I to neke turske, šta beš, Merkez i Fendi, tako nešto. Tako nešto. I ovaj, i pa ništa, mislim, super tip i odigra nekoliko utakmica stvarno, ono, odlično. Ali ne znam koliko je to realno za Euroligu. Da. Ali ne znam, on Eurocup i tako Španska liga, mislim da je, mislim, ne mogu lepo da iznese i da zameni Darius sa kogu je trebalo. Pa i sad ovu digresiju. Aj, pazim. Pitni zvanju. A, hoćeš sutra među kaplare da igramo put oko sveta? Danas, reći nam malo o kraju. Danas, a nije to moj kraj, tu mi ovaj živi Veronica, Bulića žena. To je ona, mislim... U 21. U 21. Da, ja sam... Ti se vračar. Ja sam vračar. Mada nisam više vračar, sad tamo živi moj burazer, a moj sad još i u železnik kod moje pokojne babe, ovaj, imaju tamo kuću. A vračar je tvoj kraj, osnovna i to je tako? Da, osnovna, da. Ovaj kraj, tamo sam igrao, ono, kakav vračar sam počeo. Ali, mislim, u Kaplara Blame, ono, tu smo, znaš, Ušće, pa se tu krećemo. Sad smo u nekom stanu
u nekom drugom kraju Novog Beograda. Kaži gde, koja adres? Pusti sedi, pusti Kajron, znaju ljudi. Ako ne znate gde je Vanja, sad ovde možda. Ali moram da te pitam, klinci koji su vikali ispod prozora dok si bio u 21. Oni zvezdaši iz kraja. Šta? Bilo toga. Pa kao Vanja, ne znam šta, zašto je generalno zvezdaški kraj, dok si bio Partizan. Nisi imao nijednu neprijatnu situaciju, osim jednog puta posle utakmice sam išao Ponču. Tamo je znači tamo Ponču. Kako ne, Ponču. I naravno ćeš da ideš po utakmicu u Ponču. I ovo, ali kada bolja pljeka meni. Kada bolja pljeka i možda bolja palačinka. Jeste, da. Možda bolja palačinka. Ali znaš šta, Ponču je brže sve i jedno kao, ne znam, ja tamo neka uzmem onu džigericu. Da. Ako si fan. Uglavnom, tad sam još bio klinac, razumeš, sad ja spavao kod devojke kući, evo, znaš. Sad će mi veliki stan, pa, znaš, odvojen deo samo za nas. I ja s njom idem nazad kući, i sad kako ideš od Ponča pa do Kaplora, ideš kroz prolaz. Na drugi onaj ulaz izađeš, uđeš ne ovamo na neko, Bulevar, nego tamo iza, tamo da. I sad ideš kroz one, kao, da je onaj grafit, pa ideš dalje kroz prolaz i ideš na Kaplor. Nije nešto kao opasno, ali uveče tamno i mračno je. I to je bila neka tekma i mi smo, nije, ne znam da li je bilo baš sa Zvezdom, ali mislim moguće da jeste. I sad nazvoje šetamo i za nas čovječe grupica od 4-5 ljudi, mislim momci odrasli, pazi u nas, pazi ako smo ovo mi, oni su ti kroz nas. A ja kao ako se okrenem, znaš baš, to mi je bilo baš neprijatno. Da. I čak su nas patili fazom do ulaza, ono, baš, ali... Ali, mislim, ono, to je što je, šta ću. Jasno. I to je od tada stvarno nikako, ono, kao da kažeš, neka vređalica ili tako, ništa. Ajmo ovi nas ali ja nikad nisam nije bio tip koji... Nisi, to sam tada stavio kažem, nisi ti nikad... Jesam jednom, ono, poslije goja, dara, to je sve žar utakmice, razumiješ. Ali nisi bio neko koje gađaju, niti si gestikulirao, niti si bilo šta radio. Da, mislim, uvek oni mene počeste, razumiješ, kad ja dođem. Standardno, ne. Ovo je lepo deo me počeste. Deo folklora, što bih rekao, znam. Da. Deo folklora, tako je. E, sad javljaju da je ovaj Korejac Song Kyo Chang. Ma daj, ne zajebaj. Igra u domaćoj ligi, imao 4 poena u proseku i 30% za 3 poena. Taj, 96. Hyun Bo Yeon ili Song Kyo Chang je druga. Ne pošalje sliku da vidimo razliku. Ne imam ja za jednavati. Ako ima neki klip. Dobro, korejska liga. Ozbiljno. Ljudi se znaju. Liga Gorivet. Korejska liga je ono, za njihov nivo super. Dobro plaćena, ima stranaca i ostalo. Ali imamo mi free battle, imamo neke tubre lajkove, ima nešto? Ima što ćeš, dajte udarite lajk pa kad dođemo do 500 tog da da ispucamo free prvi free bet i nemo knježeg. Nemo knježeg, misliš, javim. Kažu, Koreanac dolazi u Panathinaikos. Kaže sad Ataman je dolazi. Koreanac poslao, nije mogo da promaši. Ništa on nije znao, ali da šutne. Panathinaikos. Svi idu u Panathinaikos. Strašno. Danas svi idu u Panathinaikos. To će da bude NBA i će da propadne sve. Pa da li više ovo drugo? Da, da. Tako obično to ide u tom pravi. Ajde. Vanja, ajmo malo o dvomeču protiv Partizana, tamo ono što se dešavalo, kako to izgledalo iz ugla igrača koji je pritom pobedio nama koji navijamo za Partizane, koji smo gledali oni poslednji napad i to što se nije pravio faul, je li to iznenadilo i vas? Howard kada je pogodio trojku za produženje. Aha. Da. Pa meni je znalo što je na ovaj nanali promašio penal. To mi više znalo nego faul. I jest, ali to se desilo, znaš šta, to se desilo prošle godine kad nisam napravili faul protiv Bursaspora. Jest. Isto Pant. I opet još posle nas je bila neka situacija. Bilo je neko nevijek. Bilo je taktike, idemo i na rizik. Pa da, i nisu bili u bonusu čak. Nisu, ništa, sve je bilo čisto. Pa ne znam. Kaže, budi bio namera. Šta god, da je bio namera, imaš loptu sa strane, da, dva i loptu sa strane. Pa da, opet, mislim, Dula ima onu foru, uvek hoću da ja završam. Jeste, da, šta god. Šta god hoću da imam tu posao. Hoću ja, pa nek sam ja zajedno. Jednom se desi, ali bar znaš kako će da reši. Da. Pa ne znam, bilo je, nama su oni došli u super momentu za nas, za njih lošem, jer su pukli prvu albu na gostovanju. To velikom razliku. A mi dobili kući Malagu prvo kolo i dobili još nešto prvo kolo. I onda kao, dobro, ide, cepaj.
Ovaj, tako da, ono, bila je super tekma ta prva, i, a ova druga je meni bila, onako da kažeš, super, ja sam se vratio igrati protiv svog kluba posle, ne znam koliko, 4 godine i pred punom halom, Euroliga, druge dođe. Pomisliš tih 500 gledalaca protiv Krki i onda ovakva arena? To je normalno. Ne mogu, šta, kaži, završi. Neću, ajde, bolje kaži, ne završam. Kaži. Ali ovi, kakav si? Pa nerealno. Ja kad sam ušao, meni kad su dali dres, ono, za malo, znaš, malo je falo, znaš. Malo je falo da mi ono ne krene. Ali ne, mislim, znaš, koliko bi ljudi, nešto, 20.000 ljudi, da, svaku tekmu, razumeš, tako da protiv Baskonije. Ovaj, i ovi kad su došli, ovi moji sagrači, niko njih, znaš, niko njih ne zna. Ja, meni je to bilo kao dobro dan, znaš, uđemo na polovremeno, ono, kao, dim cigare, to kao, ooo, rekao, ja kao, dobrodošli, kože se podizam, znaš. A se pričali, jesu bili šokirani, da kažeš? Kako nisu, čoveče, polovreme, ne, naš neče sastanak. Dobro. A pazi, ja izlazim naš na teren, i odi sad na Đivana, ono kao pre da šutnem. I idemo ja i Diaz. I kaže Đivan, nemoj ti s njim, kao pusti njega prvo, neka on izađe. Da imamo što će desiti. I rekao Đivan, kao sve lagano, ma ne, ne, aj ti kao prvi. E, ali kaži mi jednu stvar, ja uvek tvrdim da je to inspiracija i da ti želiš da pokažeš ko si i šta si pred svojom publikom. Mm-hmm. Jel da to nešto što je potpuno normalno? Da. Ja često govorim da tvoja obaveza jeste da budeš najbolji na toj utakmici. Tako kako je to moguće? Da. Jel pogađam? Pa jest. Mislim, ti želiš da pokriješ... Pa ne, ja sam tad, ja kažem ti, to je bilo baš posle 3 loše. I meni tad došla koja partizana. Koja god daje, tako je, ali koja god daje. Ti imaš obavezu da pokažeš navijačima ko si, jest, šta jest. Si, ti si kapitan Partizana bio, nisi bio... Da, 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 i naš, i aplauz i sve, i pozdravlji, naš... Tako je. Baš dosta znači meni, pogotovo... Tako je. Koji, znaš, bile i ovakih i onakih, ali dobro, mislim, zakako, uvek te neko voli, neko manje. Ja mislim da ti igrači koji dolaze kući faktički imaju obavezu više da odigraju dobar meč, da pokažu ko su, da pokažu šta su, da. Baš zato što da. Time poštuješ kako i ne, publiku. Jeste, pa, jeste, jeste. Još te posebno pokrene to. Posebno te pokrene, jeste. Jer ti imaš i navijača koji tu neće da te vređaju, koji te i pozdrave i koji cene, tako da... Da, apsolutno. Momci, Hyun Woon Yeon igra naravno Koreji za Korea Gas Corporation protiv nas, šutirao trojke 9-13, 31 poen. Na tom... Da, ovo što... Da. To je naša publika. 9-13. Ljudi, nismo znali šta da uradimo. E onda je Vanja uzeo stvar u svoje ruke, pa je dobio tu utakmicu, a onda je dobio još jedno, onim košem protiv Argentine. Pazi, koš je... po svim kriterijuma bio ma, posle nevažeći. Da, međutim, ali... Argentinac je bio takav šmekir da kako je lopta ušla, on je šutnuo s nekih 9 metara, on je prišao, pružio ruku Bućanu i rekao koš važi. I niko se nije bunio. A igrači kao, ej, pa traži kao ma, review. A mi tamo lovimo daske, mislim ja podluga daske. Ali eto, taj jedan poraz od Australije nas je odveo tamo. Jeste, šta je to? A dobro, to je sad opet nije. Ajde. Našao Acu Pazovu, koji je obećao da će go trčati knez Mihajlovom ako se bavi u reklame za loptu. Znaš čemu se radi? Aca Pazova. Aca Pazova, šta? Da. Moj te ponovi. Je li našao Acu Pazovu koji je obećao da će go trčati knez Mihajlovom ako se baci u reklame za loptu? Ti poznat? Ja trčim go. Ili ne, on? Ne, ti. Ne. Ti poznat? Bilo šta? Ne. Ja, možda neka koska. Pa moguće, mislim. Pitajte za sat, kažu da grmi. Hvala. Da kažeš nešto više, a? Ništa, mi je prvi ozbiljni sat koji sam kupio prošle godine. Vanja, imaš malo Partizanu, sve kad nema Kuzme se možemo pričati Partizanu, viš mi je Partizanu, on ovaj, šta je sad prebacio nešto? Kao, kako je, ne znam, da, bilo ti ovo. Bio si tu, ispratio ABA ligu, opet osjetio arenu, ali u ovom trenutku kao gledalac, kako ti sada sve to dalo sa Željkom i ova priča potpuno drugačije sve u odnosu na ono kada si ti bio i kapitan i u timu, kada je bilo turbulentno na svim poljima, sad ponovo neki mir za navijače i neka satisfakcija. Pa mislim fenomenalno, ono, znaš, prošla godina je bila isto suva, da kažeš, bez ovih trofeja i znaš, kad dođe Željko, svi vremena očekuju da
misle kao, e, sad je došao, on da, sad će sve da bude kako treba, neće. Mislim, hoće, ali fore što treba, treba vremena za sve, treba vremena, pa a tek ponaš za, za ovaj nešto ovako. Ovaj, meni je jako drago, meni je jako drago što su posle 10 godina ponovo ovaj osvojili ABA prsten, odnosno ABA ligu, ne ABA prsten, ABA ligu. Ovaj, što se to desilo na, po mom nekom mišljenju, u petoj utakmici na neki najsportski mogući način. Ovaj, zasluženo potpuno i ovaj, i nadam se da će ono da ono, kao što je bilo pred, znaš, sad je to da, krenulo. Ovaj, ali bilo je lepo i da, ono, znaš, malo te onako uhvati, jer si, ja dok sam bio, to je bilo kao, nema šanse da osješ ABA ligu, razumeš. A ovo sad je potpuno realno i, i to su radili, razumeš, i sad, znaš, kad igraš u areni, pred 25.000 čoveče, kako da pukneš. I kako da nemaš motivaciju, pogotovo u takvoj utakmici, i pogotovo što sve dešava i sve, sve, sve kad staviš na ovaj papir, realno ne možeš da, ne možeš da pukneš, ne smeš da pukneš. Da. Hajde malo nam pričaj o ovim igračima Real. Ne znam kako si ispratio i kako si vidio onu seriju, ali još prava sezona. Ove, i, ti si još bio, ili tebi nije bila gotova sezona, jeste igli play? Pa nije, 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 da, to je bio to posao. Nemoj da požem, da. Si ih tukao posao. Imaš utisak da su, da su stvarno takvi, ili si mogu da očekuješ da će na onaj način da pokušaju da... Ja mislim da je u sebe stvarno tako. Šta da je? Pa ja mislim da je u sebe od tada ono kao ubacio sebi kao da je on taj negativac. No. Ne znam zašto i ne znam zbog čega. Ovaj, ali ne, ne mislim, mislim, ja čak šta više ono... Koliko sam puta igrao protiv tog Rudija i Ljulja i tako tu, znaš, ono, ja im se toku tekmera. Mislim, ono, normalni momci, da, mislim, ali opet, znaš, Ljulja prekaljen, čoveče. Da. To što radio, sigurno da je iz nekog razloga možda i hteo, razumeš, da... Ne imao neku ideju. Znaš šta, to se, znaš, to se radi takve stvari, ja mislim, da kao da promeniš samo ritam tekme. Kao, nema ništa više, to je nekako da zaknem, čoveče. Jer to bih isto ja radio, znaš, kao nameran faul, pa evo ja sam digao, može se nešto desi. Ali vratno nije, mislim, sigurno nije, sigurno nije htio da se desi tuča, razumeš, i to tak, i to tuča. Ovo je dao bar egzuma na pod, da ga baca kao ne znam šta, čoveče. Razumeš, uvek nešto kada ne vidiš da ono, više imaš bilo kakvih, ovaj, ono, sve si karte bacio na sto, aj sad nešto da uradim da ovaj... Tako izgledalo, ajde da probamo da nešto promenimo. Da, pa evo, mi smo igrali protiv Badalone drugu tekmu, ne, ne možemo dobijemo, nema šanse. I Heidegger ga zvekne, ovog Kalegaja, zvekne ga, pazi namerno, ono kao bum. I on kaže, rekao, neka si. Ne kao da ga kao hrabrim, kao ti si, kao to je pamet. Ne, rekao, neka si, ja kažem, neka si, maybe something will happen. Rekao, možeš da je sigurno, razumiješ, a možda i ne. A ako se desi, kao, super, super ako se ne desi, pa, jebik. Tako je ovo izgledalo, nažalost. Razumeš, nešto samo uradeš, jer su ih, realno su ih nadigrali, yes, razumeš. To baš, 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 baš i to dva puta u Madridu, razumeš, takvim budžetom, yes, i igračima i svime. I onda, znaš, da ovaj, tako pustiš, ne može. Ipak je Real, Real. Mislim, i mi smo Partizan, ali, znaš, neće da puste čovjek, zašto, zašto bi iko ikog pustio. No. Pa je prvo što sve i ali to je ispalo što je ispalo. Sviđa mi se to i mi smo Partizan, ako i treba. Da. Sad pitanje koje bih verovatno zaboravio, ali treba da se postavi. Je li Vanja stvarno došao autom iz Baskonije za BG, odnosno iz Vitorije, kao što Peno kaže? Skoro mi došlo. Jesi, jesi. Kako to izgleda? Pa, mislim, škola je bila. Pa, ne, pa evo, ove... Gde ste stanice bile? Gde si, ono, bleo? Pa, prošle godine smo dve noći spavali, a ove godine jednu noć samo. I to, to je baš hardcore. Mi smo bili 1100 km prvi dan i 1300 km drugi dan. Spavali negde u Italiji, Ventimiglia, mislim. I to je to. I to je to. Izva cuga. Izva cuga. A nismo imali pse sad ovaj put. E, da, rekao je da je samo mačku. Evo je samo mačku i kao onaj Tule i pun gepek stvari. Je li Draga donala mačku ili... ili je tvoja? Ne, ne, to se mačku ja udomio u Valenciji. Bravo, bravo. Strah. Bio sam te godine i, znaš, niko nije mogao dođi zbog korone, rekao, daj mi nešto da idem u kući, čoveč, neko živo biće, razumeš. U transporteru regularno se mnogo sponašao. Ma da, ništa. Da.
Vanja, da se zadržimo još malo na ovoj sezoni Partizana. Jel na tih 2-0, računajući ono što se desilo, jesi tim osjećaj da može da se ide do kraja? Pa mislim, kako da ne. Kako je Partizan igrao? Pa da, mislim, stvarno je bilo... Bilo bi glupo da sad kažem kao ne. Mislim, bio bih potpuni košarkaš i ne znam da... Mislim, svako ko zna košarku malo, a i onaj ko ne zna, posle 2-0 u Madridu, ti da dobiješ, čak i da bugliš ti jedno, dobiješ drugu sigurno, razumeš. Ali psihološka strana je bila na njihove strani, znaš, i psihološka prednost stvari je bila na ovoj njihove strani. I desilo se to što desilo to pucanje u Beogradu, ovaj pucnjava, odnosno ubistva, i nije bilo navijanja. Da, sve je bilo nekako... Onda se ovi vratili, Dek se vratio. Da, ali onda u peti onih plus 16-18, koliko pa je bilo. Pa i to. Ali to, da, to je već jedna 2-2. Jeste. Igraš u Madridu, a oni su u psihološkoj mnosti, razumiješ. A da li si verovao da će igrao si protiv njih toliko puta u posljednje dve sezone, da ih, je li tako, na desetina, a? Da, igrao sam dosta puta. Ali da li si ih video da će... Ne, to niko nije vidio. Da li sad ti kažem to ne? Ne. Sad ti kažem ne, pa mi smo ih dobili 4 puta ove godine. Je li tako? 4 puta. Znači 2 u Euroligi kod nas i 2 u prvenstvu. I to smo počeli u prvenstvu, tu četvrtu, dobili smo treću, smo dobili kod njih, ko se evo dao još od za pobedu. I četvrtu igramo, posle 7 dana opet u ACB, protiv njih u Madridu, počnemo, ono, ne znam, boys, Rajeste, Kuruc, Heidegger, Inog i ne znam, i Dani Diaz. Znači postava koja nikad ne počinje. I kao plus 15 Real protiv Rotina. A mi lagano kao, dobit ćemo. Da. Ne mogu, znaš, to je ta neka ekipa koja mi im ne ležimo, nema šanse. I na kraju mic, i dobili ih 6-7 razlike. Evo, stvari, najveća misterija, i moraš da vam objasniš šta se desilo u tim utakmicama u Nemačkoj. Poraz od Albe, poraz od... Ko? A? Bajerna. Da, tamo dve utakmice kada ste bili... To vas je odvelo. Nije to. Ništa nije ulazio, ja sam prosio, mislim, te meč, ono protiv Albe, ništa nije htalo. Ništa. Pa na kraju, pazi Alba. A mi ceo mesec... Pa ne, Alba, realno poslednje čoveče. A mi ceo mesec, decembar bez poraza. Pa to. Bez poraza, razumiješ. I onda dođe januar i onda kreće samo down. Pa ne znam... Desilo se samo tako. Samo se desilo, da, ono što kažeš loš dan, kao što ima Partizan loš dan, ili ne znam ko, ovi svi su imali loš dan i čao. Da, svi su vezali neke poraze koji su bili neverovatni. Pa evo ti i Efes, i razumeš, i Madrid. Barca je jedna bila stabilna celo sezon. Ali njih čekamo do play-offa, do Final Four. I onda ide kaos. Ali jako čekaš da postaneš šuta finala. Strašno. Neverovatno. E, kad smo kod toga, ono što smo mi pričali pre podcasta, je li te iznenadio te odlazak Keskevičića iz Barcelone? Mi smo nekako to, o tome pričali ovde celo. Pa, ja sam to, da. Ta priča da će ostati ako osvoji ligu, očigledno da nije... Ne pije vodu. Da. Još nije onako trinulo protiv Reala. Ubedljivo. Da. Pa ne znam, jeste, ja sam to video na Twitteru pre 2 sata. Da. Ne znam da koje su opcije. Ne znam ni ja daći. Ne znam šta je otvoreno. Vidi, zatvaraju se polako krug i tu sad vrte treneri. Pa kao i svoje. Kad ispadaš, mnogo je zeznuto, znaš. Da, moguće će čeka ono tamo u oktobru, novembar, da negde krene rama i da... Pa čekaš, neko se menja. Ali vidi šta je sad problem. Sad stvarno iz jednog dobrog budžeta, iz jednog dobre ekipe, iz nečega što je na tom nivou, ako ispadneš, ti ispadaš u zaista... Malo je klubova koji to sada prate u nekom Evrokupu pa kažeš tu su, više nisu. Ogroman je jaz između, naravno što prošla sezona je pokazala koliki je jaz između Evrokupa i Evrolige. I onda je i za trenere mnogo, mnogo teško naći posao koji je adekvatan, dobar, na sličnom nekom nivou na koji si naviku. Tako da ko ispadne, nije lako. Jeste. Ne znam samo gde, znaš, ni... Nema praznih mesta. Ni deće, ni šta će. Ali opet nisam očekivao stvarno. I pošto to kažem, bila priča kako ne osvojiš ligu, ok, ideš. Mi smo ovde pričali da ako ne osvojim. Međutim, kad sam posle sagledao, znaš, ja koji ne volim što unosim neku nervozu, tako mi deluje. Dakle, ja ne mogu to da znam. Ali sam vidio šta je on uzeo trofeja u 3 godine. Pa čekaj, čoveče, 2 puta je uzeo od 3
Krug kralja i dva puta od tri prvenstva. Znači nije to sad nešto što kažeš pa je, zanemariš. Pa da, ali... A jesu projektovani za Euroligu. Da. Imaš 0-3. Pa sve ti kažeš. Ja mislim da je bilo njima svima lakše da nisu otišli na Final Four nego da odu tri puta. Da. Da odu tri puta i da ne urade ništa. Pa da, mislim, znaš, tri Final Foura... Stvarno si najloši. Bunar i, da. I kao osvojiš ligu. Dobro, da, osvojiš ligu, bitna stvar, velika je stvar, ali realno si tu da boš svoju Euroligu. Posljednji put svoja da boš svoju ligu u 2011. Jest, jest. Pa si čekaju. E, a jedno pitanje za tebe koje smo preskočili. Kaži nam, koliko čekaju te Malagi i Bilbao i da vas... klepe, jer ipak je to zadovoljstvo ovaj, da je ligaše. Pa če nas je klepio sa ovaj, Obradovira. I to bude ono životna utakmica, verovatno. Pa da, klepio nas je lagano. Nismo osetili. Koji su izazovi, pa da. Pa mislim, sve te ekipe koje igraju Evropu i koje nisu top 4 ekipe kao što smo... To je motivacija, da. Mislim, i sada ti realno se protiv Malage se ne opustiš. Ali protiv Obradovira, brate, naravno se opustiš. Pritom smo igrali one u 12 termine, razumeš, u Obradovir, u Santiago. To nikad nisam mogao smisliti. E, a znaš što je to fora bila? Mi smo odigrali to, katastrofa, ali katastrofa. Izgubili i dođe Penjerova i kaže, ajmo na ručak. A avion je uveče u 9. I mi sada na ručku. Pa tako isto i kod nas. Razumeš? Da. Kapiraš? I onda dođe kao sledeća i dobiješ. I idemo sledeću, pa da. Pa mislim, nije kao da je to zbog toga, ali ima mnogo toga. Mnogo je zbog Malo toga. Malo to opusti, pa jest. Javljaju ovdje da Šaras ide u NBA ligu, da menja Rajković u Memphisu kao pomoćnik da radi sa bekovima, tako da 6 milja, kažu da je ovdje. Trst mi lojko. Crni Grobar, to kad kaže Crni Grobar ima proverene informacije, baš ćemo vidjeti. E pa, kaže Mihajlo Pupović. Da li je Mihajlo Pupović Crni Grobar? Šta misliš? Nije imao ovdje još tih koji Memphis povezuju, da. Dobro. Crni Grobar je dao prvi opuštenje. Ne znamo ko je Crni Grobar, pa Crni sad Grobar, pokušamo da saznamo. Crni Grobar zna sve, znači on kad kaže to bude... Vanja, mi smo ovdje tokom cele godine pričali o tome kako funkcioniše španska ACB liga. Da. I u smislu da se recimo ne gleda kroz prste velikanima, da se neki meči odlažu zbog njih, već da se igra, sad ćemo se da je Real igrao. Da. Kako to izgleda organizacijalno? Već dugo si tamo u smislu zaista se stavlja apsolutno akcenat na ovo što Euroliga je posebno, mi ovde radimo svoje i ne interesuje nas, nećemo da mešam, zato što je Real protiv Unikahije igrao u onom periodu kada je trebalo da igra s Partizanom, jeste izvao neki tim klinci, neki su bili juniori i dobili su nešto 100, ne znam koliko. Jeste. Ali zaista se onako nema, čini mi se, ustupaka i da je sve onako striktno, ali deluje da je što se tiče organizacije to baš na najvišem nivou. Pa jeste, ja samo mislim da je mnogo, ima mnogo timova. I onda timovi koji igraju Euroligu, znaš, imamo, koliko imamo čovječe, 18 timova čovječe u ACB. Koliko ima ABA liga? 14. Razlika je, znaš koja. Ogromna razlika, tako je. Znaš koja razlika. Ali da, mislim, super je, ja znam... 34 utakmice imaš u prvenstvu. Ali imaš 27. 34 u prvenstvu i 34 imaš u Euroligi. 18-18. Da. Ja, ali ABA Liga ima 27. Da, 26 utakmica ABA Liga. 26, razumiješ. Ogromna razlika. I hoću ti kažem da je fora u tome što ja znam kad primjer kad gledam, kad igram u isto vreme, kad igra Partizan ili Zvezda, ili tako neki, naš, što me zanima, razumiješ, meke se devita i tako to. I ja kad uđem čučen na onaj flash score da vidim standings, ja to ne znam ko je čovječ. Ovaj prvi ima 10 tekmi, a drugi ima 7 tekmi odigranih, razumeš? A peti ima 12 tekmi odigranih. Čovječ, kako ono, mislim... Odlaže se. Kako, odlaže da. Se, odnaš, ovo igri u ponedeljak i tako to. Ste vi odložili neku utakmicu, nema šanse. Pa to je to, tako je. Toliko smo pričali sada sezoni, kaže, tako bar da se zna. Da, to je, zna se šta je liga, zna se kad ideš kući, zna se kad završa, zna se kad igraš. Pa da, jeste, samo što Španija ima drugi problem, to je, kažem ti, broj timova i... Uvek se čeka kada za play-off, da počne play-off ACB-a, da Barca i Real ako uđe Final Four završe to. Iako neko
ne igra s njima, razumeš, neke dve ekipe mogu da igraju realno pa da opet čekaju, ali opet to je kao... Tu se napravi ustupak. Da. A kaži mi, Liga nije vlasni, nije organizacija Lige privatna, od Saveza. Ne, privatna Liga. Ali je Savez zadužen za, ima sve sudije, ingerencije, sve ostalo, tako piše na Wikipediji. Pa moguće, ja neš, nisam u to ulazio, ali privatna Liga. Privatno jeste, to svi kažu, međutim, nije federacija. Sudije od Saveza... Savez da. Piše, Savez ima ingerencije nad ligom. Dakle, oni jesu nezavisni, ali su ipak po nekoj strukturi institucije za njih je Savez Španije. Da. Pa mislim, a dobro, Kuzma, čovječe, pričamo o Španiji. Da, ovdje pričamo o ligi koja... Ozbiljnija, razumiješ. Tako, mi ovo pričamo ovdje o ligi koja nema ingerencije. Koja nema pa ne, mislim, ne kažem, mnogo država ozbiljnija. Jeste, slažem se. I drugače, gledano sve to i zato su osvojili sve u mlađim selekcijama ove sezone, prošle sezone. Sve što su mogli... Pa svi sad u Španca ovog na U19. Što će gleda sad, brate, letnju ligu? Ne? Da, ja sam vidio. Se vidio? Mhm. Čudo. Da. Kuca čovječe preko nekih Francuza. Pa je si ovim Babanjamama, što je otkazao reprezentaciju. Šta si se uvatio za... Pa otkazao, pa kad je promašio se na onom... A Lorenzo što hoće da odjeli u Španiju? Jeste. Znaš kada bi uzao pasuš? Priča nam malo kako bi to prošlo u Španiji, kako je Španija tu uzela, nikom nije jasno. Jeste, znamo svi da imaju sistem, znamo svi da imaju igrače, znamo da je Escariolo toliko dugo u reprezentaciji, ali ja mislim da ih niko nije video na Evropskom da će da uzme. Posebno ono protiv Litvani, kako su se izvukli u šta beš, ono, smjena finala. Pa ne znam. Lorenzo Brown isto, onako smo svi to videli kao neki polueksperiment. I onda kako je odmicalo prvenstvo, oni se od nekud pojaviše. Srbija, Grčka, svi neki timovi koji su onako bili u Sloveniji, a naravno koja je branila titulu. Šta se dešava to na Evropskom prvenstvu? Pa... Imali objašnjenja? Pitaš za nas ili pitaš za njih? Pa znaš kako, ja mislim da ta Španija je mnogo dobra jer čuo se od domaćih igrača. Znaš, svi Španci igraju u Španiji. Dvojici igraju u Španiji. Da. Kapiraš? Ja, od toga se jedan vratio jer jedan je se penzionisao. I kad su igraju zajedno i jedan protiv drugog i u istim ekipama mnogo je... Prozore, pa znaš, šestorice igraju Fibre pa prozor. Da, kapiraš, mnogo je lako da... Mislim, mnogo je lako. Znaju se. I onda, znaš, bolje i znaju se, više se poznaju kako znaju koliko, gde stoji, šta radi, hemija je bolja i tako to. Ne kažem da je kod nas hemija loša, kod nas hemija je bila sjajna, ali... Oni su sigurno bliži što su stalno godinu dana nego mi što smo zajedno dva meseca, mjesec dana čovječe. Razumeš? To je mislim da je u Španiji realno ključ, što domaći igrači igraju, u svoje države. Tako. A opet i taj Lorenzo Brango došli, svi su bili protiv njega, znaš, kao šta će sad ovdje imaš toliko domaćih igrača, play-eva i tako to, ali ispalo je dobro, čovječ. Jeste, navis Cariolo što radi, mi smo prošli tu vezu, dosni dvojica ranije u Toronto. Da, pomoći bili njega, zajedno, da. Tako da nije ono da kažeš pao s neba. Pa da, ja 500 lajkova. Ne, ajde ljudi udarite like, zato što ljudi ovaj toliko prate da uopšte ne udaraju like, ti si zainteresan za taj prvi svi primet. Svi su za bezeknuti. Da. Ajde kada smo već kod toga europskog pričamo još malo nama, kaže da se to sve, da je Heme bila super i da... Fenomenal. Da samo što ja dobocim kada budu završio, da igre si. Ne, da igre su standardne. A te 72. Sećate se BFC. Sećate se, da. Znaš kako je... Ne, teo sam kažem, baš apropo ovoga što priča, da ne što smo mi ovde pričali, nego što su mnogi pričali da igramo najlepšu košarku. Ne, stvarno. I stvarno mislimo da smo igrali najraznovrsnije. Dobro, ja mislim da su mi najbolja ekipa tamo. I se slažeš? Pa da. Šta je loše krenulo tu protiv Tejta? Pa šta je, evo te... Neku odgunetljivanju. Ste vi kao igrači ispratili ono pocekovanu predstavu? To ne uticalo na vas kao igrači? Gledali smo da je njih podiglo. Pa njih je podiglo, a na nas je bilo kao, mislim, ne znam, ja sam mislio ono kao, dobro, sad ćeš ti da isceniraš to, sad ćeš ti da digneš svoju ekipu, ali mi smo okej s tim, razumeš? Mi ono kao furamo svoje. Ne znam. Tako sam ja bar video, ali... Šta se desilo? Pa desilo se da smo igrali super prvo poluvreme, ali nikako da se odvojimo od 10 pa više. Mi smo igrali 10 pa se ovaj spustili na 6, pa 10 pa 6. I tu su, znaš, da je bilo 20 odmah. Ćao. Ali,
Znaš, i onda ide, počne spiso da ubacuje, koji ne ubacuje, inače... Nemoj da nas podsjećaš no. Ošte. Mi kad spomenemo te igrače, već nam nije dobro. Razumeš, i onda... Polo na spisu. Ja sam prenosio te meč na Sport Klubu i sećam se da sam... Da sam pa sam nije jasno. I sećam da sam pitao mi kao, što ćutiš? Neko, pa šta da kažem? Šta da kažem kad oni da trojku i kad polo da trojku? Kako to da, da ovaj... Znaš, ne, ostaneš bukvalno ovaj... Pazi, ja nisam nikada veličao nešto što mi se nije dopadalo, nisam u fazonu da branim nešto, ali tada smo izgledali toliko dobro, sa svih pozicija. Jeste, jeste, nema greške. Sa svim nekim anomalijama koje su dešavale, ti si bio jedno vreme na playu, Guduro je bio jedno vreme na playu, dakle sve to što nije uobičajeno je izgledalo fenomenalno. Mm. Šteta, šteta, manje šteta, da. Ali dobro, imamo priliku da popravimo sada. Znaš, je to dobro. Tako. Kako ste nasetovani, kako si nasetovan sada za ovo što ide? U smislu to ima neka... Ovaj... Si imao neke kontakte s Pešićem ili si u nekom... Čuli smo za toku godinu više puta i sad kad sam završio sezonu isto pa treba da mislim da se vidimo uskoro. Mislim, nešto ima neki planova da, kad je okupljanje? 24. julija okupljanje. Čuli smo da si tu do 24. jula. Da, već si se ono dole kad smo pričali. Sad si rekao da si do 24. jula tu, znači znamo da ideš na trk. Da. Kome sam rekao? Sad sam nam rekao, kad smo pričali pre. A. Ili da, već ja sam to jula. Kao po nekom svom. Da, kao da ne daj neki. Baš da, isti dan, e, baš isti dan pada. Ja ti kažem što, ono što znam. Znači, 24. kreću pripreme i 17. kreću treninzi individualni. Tebe ne imam od kabla, čovječ. Treninzi individualni. Nemamo dozvoli što, čovječ. Neka, evo ovako. Lomili mikrofon. Evo ovako, okej. 24. 17. kreću treninzi individualni. U male areni, mislim. I sad posao ne znam koje je plan. Ali kao zvanično 24. okupljenje. Da. Kad je 22. je prvenstvo? Mesec dana. 25. 25. Znači mesec dana. Jel te radi neko što taj deo sveta, to Manila, tamo vamo, imaš neke osjeće prema tome kao super što smo malo odvojeni, izdvojeni, pa nemamo... Pa ja bih volao nešto bliže dođem, možem da gleda, brate. Da dođem kod naša. Nemaš toliko daleko. Evo gledaš karte čoveče, ono bolestno da, sene čoveče. Jeste. Daleko je. Ko će to dođeš gledati? Mislim, doći će sigurno ljudi su, uvijek pogotovo ima, mi. Uvijek ima, razumeš. Uvijek će se naći neki tamo. Ekipa, ono, pogotovo mi. Da, što idu svuda. Pogotovo mi. Da. Ali, super je, znaš. Super. Ali ja bih volao da je malo bliže. Kao prema Slovenija i Ljubljana. Da, viš, sa Slovenijom što se tiče evoka nije bilo za nas ništa. Da, i 2013. i sve. Pa u Sloveniju i Ljubljanu, koliko bilo naših, oliko. Za žensko? Pa da. Pa dobro, za žensko, da. Jeste. Nažalost. Kaže, čujete li u studiju Vanje vibrira telefon, zove Jena Kopulus. Ono da, svi ovi Panetrikus, svi su Panetrikus. Još malo ćemo se vratiti samo na Baskoniju, dakle rekao si da svi ostajete osim što Thompson pa za njega, bar ne znam 100%, ali... Ne bi volio recimo da ga vidiš u Partizanu, bi preporučio njega... Da vidim u Baskoniji. Da, naravno. Ali jel misliš da igrač za takav sistem? Još, da, kakav je lik? U smislu je ekstremno, ekstremno posvećen, normalan, nije klasičan. Nekarakterističan Amerikanac. Da. Pa žena mu iz Italije. Pa misliš da na nju... Pa malo je povuklo to, znaš. I mislim, samo na dečko na ovom mestu. Jako onako miran, povučen. A šta kažeš, ne ostaje? Pa... Ne, svi ga nešto vezuju za... Za vezuju ga za Milano, za Fenerbahče, ne znam. Jeste. Ajde, sada možemo da krenemo na vaše pitanja. Prvo pitam te za Kalinu kao sagrač. Kalina kao sagrač, super. Super. Imali smo to nekih problema van košarke i on i ja, njemu devojka i moja devojka nisu mogla doći zbog korone, pa smo se malo oko tih papira drndali, a u Španci su ono kao lako ćemo. I malo mislim da ga je to poremetilo iskreno, jer je bio sam, a realno su mogli da završe, ali nisu teli. Mislim, sad sam kad odužio nešto, mislim da ga je to malo onako izbacilo iz ritma i da ga je to malo sve nerviralo, ali što se mene tiče, super mi je saigrač i tad je bio u Valenciji i od ove reprezentacije sam s njim imam super odnos. Da li ti je poraz protiv Ritasa jedan od najtežih? Poraz protiv? Ritasa. Ritasa? Da.
Partizan. A, Parahuskika je dao. Da, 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 da. Kad se došto sad vezu... Pa nije, teže mi je ovo što dao Billy Bear. Da, iz verujem, da, verujem, da. Pa da. Ali jeste jedan od težih, da. Parahuski da šut, brate. A šta je free bet? Delimo nešto, Max Bet nam je favorit i onda odgovor, ko prvi odgovori na pitanje... Max Bet nam je favorit. Max Bet nam je... Pa jest, pa nije. Max Bet nam je sponsor. I onda ovaj, našim gledalcima delimo 1000 dinara free beta, mogu da igriju. Pa onda igriju. Kada pogode, prvi koji pogode. E, pošto ja uvek kada je gost iz Partizana, ja volim da prebacim na Crvenu zvezdu, pa vas pitam... Ne samo kada je gost iz Partizana. Da, pa vas pitam, prezimenjak, kako se zove prezimenjak današnjeg večerašnjeg gosta, a igrao za Crvenu zvezdu, a igrao i sa mnom u Beočinu. Neću nadimak, nego hoću ime. Ja dođe čovjek, kapitan Partizana, bivši reprezentativac. Pa nema, ima jedinstveno prezime. BFC, ovo, nevjerojatno. Ne, mora se zove prezimenjak. Da, prezimenjak, da. A, pa dobro. Čekaj, to je... A, s tom je igrao. Sa mnom igrao. A, znači nije Ica. Što je Muta rekao? Što je Muta rekao, jasno. Ajmo da vidimo, poznavam ja se košarke. Ja sam mislio da je ovaj, da je Ica Marinković, ali nije, Ica je... Moj mlađi. Ivan. Da. Nije Ivan. Viš kako je Predrag. Ajmo sad sva imena srpska. Da, Miloš, Đurađ, jebote, daj. Peđa. Beron. Đurađ. Marko. Ivan, Nenad. Pa on neko zna kako se zove čovjek. Ivan. Igrao za Zvezdu, igrao za Vojvodinu, Goran. Igrao za BFC. Marijan. Nema, od lupetanja neću izbrišiti. Pa šta da kažem? Ivan, Nenad, Nemanja. Jeste Ivan. Jeste je? Ma nije. Daj reci meni da znam ja da ne gledam ovdje prazno. Milan Marinković. Jeste. Petar Mitić je to, dobro. To, Petre, majstore. Hvala ti, Petre, što si u ovoj agoniji stao. Ne. A ima... Ali agonija se nastavlja. Kako se zove? Kako mu je nadimak? Kako su ga zvali? Milan Miki Marinković. Pero, znaš kako je procedura šačnog boja? To je izvijek. Kuzma, ja si isto bilo. Milan Marinković igra za Zvezdu. Jedini čovek koji je... da se ja ispod debeli igram za OKK Beograd i on se čovjek kreće na zakucanje, ja ne mogu da shvatim koliko on skače. Ti ne možeš zamisliti koliko on skako za to vreme. Mm. Ja krenem nešto, skočim. Ne da sam ispod na posteru, nego sam bio onako, znaš, negde me Johnom udario u teme. Znaš koliko je skakao. I on pređe u Vojvodinu, pređe u Vojvodinu, iz Vojvodinu u BFC i on je igrao to finale s Partizanom 96-97, on bio u sastavu ekipe. I ima anegdota zašto on kaže Lone Mile. Muta je znao da oseti igrača nevjerovatno. Izlazimo na zagrevanje i znala se koja je petorka. I čovjek ovako pogleda i kao da ga prvi put vidi. I kaže pomoćnom, kaže Mile počinje. I mi ne pitamo ništa, toliko smo uverovali. Mile, u nedelji dana gledali smo 4 utakmice. 21, 17, 12, 5. Znači, to mu je skor u mesec dana. Kad je dao tih pet. Trebalo da ga pusti petu da biti na 20. Tačno osetio formu, vidio ga na treningu, čovjek nije promašio. Bio odličan igrač. Mislim, odličan klubski igrač. Tako da pozdrav za Prnjavor i Mileta Marinkovića. Nadam se da je tamo. Pričali smo o pravilu ACB-u na početku meča, ali ajde da se vratimo, Vanja, malo unazad, da vi postavite pitanje dalje. Kako je krenulo? Kako je počelo? Kakav vračar je to? Je to prvo je bilo neka škola košarke? Pa nije to škola košarke, to je kao bio klub u mojoj školi. Ne, nego je bilo nešto pre toga? Ne. Ne, znači krenulo se vračar. Mislim, bio je basket u kraju. A gde si bio? Koji je osnov? Jovan Medragović, piše Savo Kovačević. Da. Tu sam počeo kakav vračar i tu mi je igrao Burazer basket. To je bilo neki, ne znam, tad sam imao, mislim, 6 godina. Tako nešto. Ti i Peno, a? Nije, on je OKK. On je da OKK. On je bio koš, da, bio koš. Koš, ali, koš isto, ali, ne, ali oni govorimo u smislu da je on počeo sa 6, kaže. Pa da. Šest godina je.
Šta može sa 6 godina? Manja, koliko igraš? 20 godina. Znači on klasika, došli koći kao trening je tada i tada. Pa da, ono kao upis. Mislim, da. Klasika, plaćaš članarinu, tu pikaš i onda je ovaj, došla ponuda iz Zvezde ozbiljna. Ja sam rekao ne. Da se sve čuo ko zna. Ne, ima reče. On će li nešto u vezi Zvezde, a nije dobro. Šta je bio? Ali, tako da je drugi deo sezona onako. A nije, to je, tad je, ne znam, tad je bila baš Crvena Zvezda, je nešto tako bilo. Jedno sam ja nešto, nisam hteo da ovaj, idem, nešto sam nešto bio baš klinac i onda sam otišao posle u FMP. Sa svojih 13 godina, tako nešto. Čekaj, to je tada bilo... Ti si kasno počeo odnosno na Pena. Pena već bio veteran. Čekaj, FMP, da, je to bio oni kao... Pa FMP volio se kao koleđ, da. Ali dresu su bili FMP, razumiješ. Da. Oprema, ono, sve, ali da, znaš, ono, sam bilo od majke mi, ono, kvalitetna oprema, čovječ. Yes. I tu sam bio godinu dana i onda je bilo, ono, kao selektiranje za dalje. Mene ostavili u mlađim pionirima, odnosno pionirima, ili šta smo već bili, i onda ću ja prešao ovaj Partizan kod svog trenera Marka Anđelkovića, koji je sa mnom bio u Vračaru. Pionir. I od tada pioniri, pa onda kod Tysona, Gorana Tadića u ovaj kadete. Tyson bio dobar igrač kad smo mi bili klinci. Ozbiljno. 83. da bio isti onako, još kako je bio... Bio Tyson. Man, da, ono, mislim da je s Novog Beograda negde, ali bio ono, izrasto je brže od svih nas. Pa da. I što, to ti kažem to, i onda Bućan juniori, bio sam kod Bućan, mogao mi 2-3 godine, ja mislim. I s njima su prvo zajedno, i ovaj čujemo se dalje, i posle sam ga imao i u Repke. Reprezentaciji i sve, i onda sa 17, prvi tim. Kratko, ukratko. Jedna anegdota iz 2001. apropo godina, Žare Čabarkapar i ja smo u budućnosti. I završamo neki trening, idemo i ja ga onako gledam, znaš kako izgleda Žare. Ja kažem, Žare, koliko ti treniraš godina? A on ima 20 godina u tom trenutku. 20 godina. Pa kaže 13. Kažem, i ja isto. Samo što imam 30 nešto. Samo što ja počeo mnogo kasno. Znači imam 30. A kad ste počeo, koliko je sport trenutku? Ja sa 17 i put. I još ti kažem, meni je ta 2001. 13 godina. A Žare i ja, a on mlađi 10 godina od mene, igrali smo isti broj godina do tada. Tako ti i Peno, jebote kad kaže Peno, kaže pa nije bre, pa ja sam počeo sa 6 isto. Peno isto rekao, kaže još ne rekao sa 6. Ali ja sam sa 13 prešao do FMP. A, tu sam pravio prvi transfer. Tu sam, to je bio prvi transfer. Prvi profesionalni transfer. Pa da, ono, Buli me uzu. Bulatović. Godinama radio tamo, da. Čuveni. Da. Mnogo pitanja, Vanja, ajde jedno ozbiljnije. Da li je tačno, odnosno da li je 2019. želeo da ostane u Partizanu ili je to bila odluka Trinkjerija? Sećam se da ga Vanja nakon toga kritikovao zbog velikog broja stranaca koje je doveo. Nije to bila. Ja sam hteo, pa znaš kako, bio sam tu 6 godina i ono, želao sam samo da ovaj, mnogo se stvari dešavalo, kao što sam rekao preranije, i hteo sam da promenim sredinu. I imao sam solidnu sezonu, dobru sezonu, ovaj, i otvorila se opcija Valencija, onda sam iskoristio to da odim. A to što to za strance, pa dobro, mislim, svako ima svoje, znaš, svako neko, nešto, me, neko, nešto drugo ovaj, zapadne zvoko. Ja, znaš, ali opet druge strane mi nemamo toliko domaćih igrača, realno je tako. Jeste. Znaš, ali opet govorim iz ugla tada kad sam bio u Španiji, gde ti samo domaćih igrača imaš. Mislim, nije samo, ali da oni su beli ovaj medvedi, razumeš. Samo baš. To, inače ništa nemam ja ništa protiv Trinkjerija, mislim da je ovaj super trener i da je ovaj imaju super sezonu. Šteta zbog COVID-a. Jesi imao onaj i osjećaj ikada onaj da malo više, malo preterujemo u cenjenju američkih igrača? Siguran sam da si igrao sa fenomenalnim igračima, ali bilo je igrača pa, koji su bili... Jesi imao nekad osjećaj, što mene neko ne ceni tako? Pa ne bih ti ga pokazano to komentaris. Okay. Mislim, pitiš površno su. Ja sad šta kažem, šta god da kažem, bit će loš. Da. Okay. Razumeš šta hoće ti kažem? Da, razume se potpuno, ali... Pričit ćemo posao tome. Da. pitali su to ovde za...
stranca u reprezentaciji i konkretno za ja Pantera. Nisam za to. Ali ovaj ja niko nije za to. Ja ali, nisam za to. Ajde, pitali ste i kako igrati protiv Pantera? Kakav je u smislu stvarno onako neuhvatljiv taj šut i ostalo? Vidiš da sad je oko njega opravdano isto ludilo da, koji će šta da, će. Da, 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 ovaj, taj midrange iz, ovaj, i šut iz driblinga fenomenal, stvarno. Mm. Ovaj, i naš mačka je onako mršavije, dugačak i ovaj, nezgodan dosta. Protiv nas je igrao dobro u Vitoriju, u Beogradu, da ne mogu se setim. Da je onaj koš što je trebalo da bude za pobedu kad se zagrio sa Željkom, jeste, pa je posle jeste. Toga krenula drama. Da. Pa isto nešto za dva, tako nešto. Za dva, skučio, za dva, da, za dva. Lakat, za dva. Da, stvarno je ono, taj, ono, mislim, su, ja, ono, ja, ja sam ovo tvoj rekao, on je sjajan igrač. Da. Stvarno mislim da je sjajan igrač. Da, ovde je dosta tih pitanja. Pitate za Sacramento, pitate za Džikić, ali sve to bilo. Već bilo. Kažu da ne znaš da ti je saigrač Kostel otišao u Makabi. Nije. Ino ko isteka ugovor. To znam. Da, promenje se da iz Granke dolazi Diop. I to sam vidio. Da. Ali tu su sve ljudi Twitter, bre. Jasne, da. Prate ljudi. Sve se, da. Čašijske priče. Što bi rekao Dule, huškaške priče. Da, huškaške. Dule, da. Imajte, ovaj... Nije, pa ja, to, ja sam to znao za oko sve još ranije, ali mislim sad s obzirom da je... Ne vre. Da. A i, no, i s njima su pravnost, tako da... Sa Inuk? Sa Kostelom. A, sa Kostelom, da. Super tip, stvarno. Da, delo kao dobro, kada on izvije, delo da je prilično duhovit, a? Da jeste, da. Mislim, ono, znaš, Michigan i tako da, to, znaš, da, da. Ali, ono... On ima neko državljanstvo, neko, bre, da mu neke... Obora sam ono već, tako? Ali neće digra sada sve skupno mjesto. Hoćemo da kažemo ovaj, ekskluzivnu vest gde je Obora Slanovača održava pripreme. A, znam ja. Ne. U Beogradu i Sarajevu. Pa, stvarno, mi smo čuli Zlatibor. Zlatibor. Na verovatno deo priprema na Zlatiboru. Da, malo su Kram Plaza, malo su da, Sarajevo. Zlatibor u ovom hotelu kojem smo mi bili. A, ozbiljno. Da, da. Ha! Problem je kao pa, trenirat. Neki naši trener, ko je tamo trener? Ne, ne znam. Mislim da nije. Bio ne, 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 neki Bosanac je trener. Jeste, jeste, da. Ali bo, to pa da, znaš, to. Da, ako je, pa zato i Sarajevo, zato mora Balkan i ludilo. Pa i sad, imam manje za tebe prvo pitanje odavde, pa onda jedno potpuno opišteno i onda jedno malo teže. Koje mi ovde često pokušamo malo da nešto na tom polju poradimo, pa ćemo razgovarati o tom. Ali pitajte Vanju, da li je dalje gleda državni posao, ozbiljen je fan bio, možda i dalje. I dalje. I dalje? Do koske. Ba, ali ja sam baš bolest, možda je fan. Ne znam da li ovi neko od vas prati, ali ja sam... Kako baš je jedno vreme bilo... Podcast. Ne, ne, ja sam... Konstantno. Ali ja sam... Serija za serijom, kako se završi? Ja sam taj nivo ono kao... Da kažeš, opsednut si da ja ono pustim i po kući mi samo to ide. Kad, ono kad se sam u kući idem, samo to mi ide po TV. Ono, odem da se slušažem, pustim to. Čuješ ga u pozadini. Da, bitno da je tu, tako. Pa da, i sad, znaš, ne znam koliko puta se desilo da me zove Borazer i koja je epizoda, ja kažem, 546. Taj minut, ja mislim da. Bolesno. Vanja, pitali smo i Stefana kad je bio malo da voli bi da se ne zaboravi Steva Jelovac. Jeste se zakačio? Ja sam ga zakačio. Da. Malo u reprezentaciji, na onim prozorima, mislim da. Dečko 10-10 je bio stvarno fenomenalan, a ja sam s njim bio malo, 7-8 dana, da. Ali Steva je bio stvarno uvek pozitiva, uvek... On tu bio najstariji. Jeste. Uvijek je stavljavao neki šao na stranu i furo i tako to. Da. Uvijek je volao da se tako lepo obuče, ali stvarno Steva je bio momčina i baš tuga. Da. Imali smo ovde neki apel, imali smo neku ideju, neku akciju da se neka dvorana nazove po njemu. Pa, pa se zove neka dvorana po njemu pa već? Pa zove se ona u Solunu. U Solunu. Da. Od Ajka nego od Arisa? Od... Ne, njegov od Ajka. Da. Ne bre, Ajk igra u Aki, čovječ. Nekad Urana će promeniti ime. U Teretana, nekad za vežbanje, mislim da su promenili ime. Da, nešto što su promenili ime, ali... Ali ne, sala što... nije. Ne, sala. Ne sala. Sigurno da nije sala? Sigurno sam. U Grčkoj nije jedna? Ne, deo nečega će promeniti. Nije sala. Ne. Pa šta je to? Ali moglo bi kod nas da bude nešto zaista... Pa ja ne znam da je igram kod nas.
Pa oni bi trebalo bi nešto u Novom Sadu, zato što Novog Sada, da. Ali je po Beogradu isto, da bi u Megi, da bi tamo, da bi vamo, ali yes. Čak i možda nešto random. Jesi, yes. Pa mislim da bi bilo da. Da se redi, da se bar na taj način ovaj prisjeti. Mm. Vanja, li imaš omiljenu akciju za, za koja se igra za tebe? Imao sam, ja znam, pametim jednu akciju od, od Duleta još. Dva dole. I majica dva. Ako neko ovaj, zna možda tih sad što vas prati i sad pošto vas skautiraju i to sve. Majica 2 je kao postavka rogova. S obzirom da je jedan bek je umesto ne u centru. Odnosno umesto četvorki. Baci play pas na 5. U tom momentu bek koji je kao ovaj, visoki utrčao reket ide oko četvorke koji je u ćošku i onda ide uručenje. Sad, mislim, milion opcija stvarno može. Da, isto. Majica 2 je, ovaj, to je Dule tako zvao. Tako su zvali Miku Duleta. Majica 2 i 2 dole. 2 dole neki kao backdoor pa je onda handoff. Ali majica 2 je meni baš ostalo... Ono, jesu mi... postale univerzalnije sad akcije? Zbog pa igrača jest. Koji pričaju, ali tako sad imate manje više svi... Pa svi manje više iste akcije. Jeste, tada je bilo iste. Malo drugačije. E sad ne znam, možda meriš Željka i nekog drugog, znaš, pošto je me pripak i Željko. Da. Ali manje ali više... budu... Pa da, pa mislim kao promeni se naziv, ali vidiš posle prvog bono, ne znam... Šta je u pitanju. Da, da. Mi nismo koristili te izraze u to vreme. Prosto ih nije bilo i onda nam je nekad je bilo lakše jer nije bilo ni stranih igrača, ni Simon i ja, razlog da je zoveš drugačije i drugo kad je zoveš na srpskom stvarno neko teško da razume šta se igra. Ako ćeš da je promeniš u hodu, moraju da, da imaju sluha šta si promenio. Tako da je bilo tu dosta interesantno, ali što kažeš sada je to i zbog američkih igrača i sve nekako uniformisanije. Ali i dalje ima dobrih akcija koje ovaj, stvarno lepo izgledaju i vidiš tačno šta je ideja absolut, i vidiš tačno absolut. Kako se to nešto u nekoj minijaturi napravi i mnogo volim kada ima ovih trenera koji aute jako dobro realizuju i posete se tome. I ono, after time out to je igra. Tako je, šta, kako ćeš da radiš i znaš, meni ostaje to stvarno u sećanju kako smo mi i zašto smo mi došli do tog finala 96. Zašto je Muto uvijek imao taj plan A i plan B. Mi smo imali tih autova, ne milion, ali tačno znamo šta kad radimo i to kad dođe prekid igre, nemaš pojma šta te čeka, tako da su to bili ovaj, fantastične stvari. Trick plays, one popularne. To pa mnogo da. Zavisi od trenera. To kad neko kaže ja mogu da vodim ovu ekipu, ne možeš da vodiš ovu ekipu, ne možeš ti ja budeš, ja ne volim to ni podaštavanje, može svako. Ne može, mora da imaš tačno kad, šta i kako, da baš u tim momentima, jer ja sam obožavao da igram sa Topićem, obožavao sam da igram s njim iz jednog vrlo prostog razloga. Uvijek sam se privljivo da izvedem aut. Pa ja bih volio da šutnem na koš, ali ja znam da on mene gleda kad idem po loptu. I ja znam da ne moram da prozivam akciju i znam da ne mora ništa iz toga niđe. Pa to samo da mu dodaš i da... E, to su bile neke zaista fantastične stvari ovaj, u kojima smo uživali. Jeste, jeste, jeste. Pa verujem. Mislim, znaš, kad tako imaš neke kojima već znaš i šta sve je mnogo lakše igrati. Verujem i 6 godina smo igrali zajedno, onda smo došli 2014. igramo Evropsko prvenstvo. Veteran. Možda misliš, mislim. I sad onako napaljeni i shvatiš da te gleda i dalje. I shvatiš da ćeš ponovo dati još jedan takav lak koš koji si uvijek da. To je to. To je draž. Jest. Vanja, a zašto 9? Ne, to sam baš pričao juče sa nekom sa nekim našim prijateljem. Pa ne znam, 9. januar sam rođen, 9 je neki moj srećan broj. Bio u Baskoni. Jeste. Mnogo nekih prijatnih stvari vezano za broj 9. Brazilian je rođen isto na 9. januara, tako da. Znaš što da pitaju za Gajdobre, to neka koska, a? To je državni posao. Aha. Znaš da je primjer, Forez iz Gajdobre ti je Bjelica, znaš? Je tako? Da. Vuče poreklo, da li ja sam dalje rođen, ali vuče poreklo iz Gajdobre. Kaže da je izblokovao. Pa da, Beli. Ali mislim da je iz Gajdobre i da li neko... Još neko. Inače, Gajdobra je mesto u Srbiji sa najviše doktora nauka. A ti? To bi isto on rekao. Znaš, a Gajdobre da ti udržano poslati kao ono, ukleto mesto. Ima jedan biser, klinci su više neku ovaj, malac genijalac, ne znam da znaš šta je, da. Nešto računaju prstima i sad ovaj moj je bio neki tu nešto znao da to broji i održao se olimpijada ili već
prvenstvo u hotelu Jugoslavije. Ja u stepenice i Dejan Ćirjaković ni stepenice. Zezaš. I sad prolazim ovako i gledamo se. I sad ja ga gledam svaki dan. On možda prati košarku, pa verovatno možda ne. I on kaže, e, čao. E, čao. I sad prolazimo po dva koraka i okrećemo se. A mi se u stvari ne znamo. Pa smo se na stepenicama upoznali. Da, da. Ali, da, znaš, da, ja kažem, vidi, možda, možda se ne znamo, ali s tobom smo svaki dan. Da. Tako da, ovaj, ne. Čekaj, to čudno, čoveč. Hm? Koliko je to stvari čudno. Da, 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 jest. Da, pa tako, znaš, tako su i sportisti, realno. Jest, mislim, znaš, je. Pogotovo ovde kod nas. Ne znaš ljude, čovječe, kod gleda, ali neko tebe, čovječe, gleda je, svaki je, dan, shvatate se kao porodicu. To se ja, meni su držani posao, ono, moj deo mog života, čovječe. Si upoznan, znaš? Upoznan sam, imam sliku sa svojom trojicom, ali mislim da sam nekog upoznao. Imao sam i majice, slao mi je, pošto Bojan Perić je glumac, onaj, znaš, i ovaj, on je dobar sa Banjcem, sa Čarkom. Ona mi je slao snimak, mi je slao Banjac pre par godina, nešto, mislim, neke fore, tako god. Svarno, ovaj, ali nisam ih upoznao kao, ono, kao, na kafi da smo se, ali nismo. Dejan Prokić trenira Obalu Slonovače. Eto, ovaj, više ne. Proka, eto. Da. Proka, Dejan Prokić, Proka. Da. Znaš ga? Ne. Ali dobro zvuči. Deki Proki. Deki Prok. Da li je Vanja na početku karijere u Partizanu bio teret što su ga navijači videli kao Bogdanovog naslednika? Pa jest. I posljednji izdanak, kažu da si posljednji izdanak košarkaške radionice Duška Vujošević, tako znam da te svi gledaju u smislu da si posljednji. Pa da, to mi je drago. Da. Pa jest, to mi je drago što me tako gledaju, iskreno znači mi dosta. A s druge strane jeste, mislim, Bogdan je neko koji je tu već bio ovaj godinama i imao je istog trenera u dosta stabilnoj situaciji i poslednje godine drugačije, potpuno, da, potpuno drugačije nego sve suprotno od mene. Ali jeste neki, ali neki početni period postoje, je bilo očekavano da nije to to. Kaže Baskin, ja sam s tim bio okej. Dobila novog sponzora, Etoro. Etoro. Da, to da, danas je. To je ona trading kompanija, ovaj, imaju aplikaciju čak, ono Stocks, Berza. Berza, je, a čekaj, ono sa ovim Kazum. Pa Kazu ti je bila fora prošle godine, oni su ušli u Kazu, ili ušli u sve. Mi smo čekali da nas pozovu, kao ti da se pojavili. I pazi, i držili su bankrot. Znaš? Živjeli? Banka doživjeli. Ozbiljno? Da, da. Kad su ušli su svoje sude se reklamirali. Čekaj, oni su za rent-a-car. Rent-a-car, da. Pa kao... Šazala kazu. Pokupiš Amazon paket, razumeš? Da, ovako pokupiš, da, kola. Da. Razumeš? Jeste. Znate ti banka, znači nisu više, ne? Ne, ne, nisu više, ovaj... Tamo stalno se menjuju sponzori. Pa nama stalno menjuju sponzori. Baskonija je ono promenila u posljednjih bila je... Bići, Baskonija je bila Bići, to je neki token turski. To je neka, ne, cini, to je neka kriptovaluta. Da. Pa je bila Kazu, pa je sad Etor. Ali vidi, bar zadrže naziv grada, mesta i nečega. Italijane kad su menjali imena, jeste, oni ga promene jeste. Skroz. Uopšte ne znaš, ko se da. Jeste, jeste. Da. Samo odjednom osvaja novi klub dok ti shvatiš ko je. Nema nikakav trag. Da, da. Nema nikakav trag. Da, da, da. Kažu, dvorana Ajka, koja se renovira, nosiće ime. Jel? A, je, pa eto ti. Da. A, znači, dvorana Ajka koja se renovira. Više nismo znao. Pa to je super. Još, pa da, to je super, jeste, da, da, nešto ovaj, to je, ovde, tako. To je ozbiljno, stvarno. Dakle, još jednom da naglasim, Vanja, u sledeće sezone da odgovorim ovde na 6 miliona pitanja, u Baskoni ostajete svi samo, znači Thompson verovatno ide, da, tako, da. Trebalo bi se zadrži igro ekipa. Da. Joan Peñaroya kao trener, i to su pitali, imali ste sličnu sudbinu u smislu Valencije po Baskonija, ima neke veze u smislu nešto. Ani smo se na nešto toga novo kačili i pričali o tome, ne sjećamo se baš lepih stvari odatle, ali imamo super odnos i Joan je super tip, bivši igrač. Ovaj ne nešto kao Petran uspešan, da, ali ne pamtim ga nešto da. Pegao Manresi. Da. Ovaj tako, ali je super tip i stvarno onako s njim van terena je uživanje biti i provoditi ono, kaže ti, dosta puta ti neki ručkovi sa ekipom. On i mi igrači. Večere, odlasci, tako da, znaš, tako da ovaj stvarno
prija. Igraču, ovaj, pogotovo ovaj, meni koji, on voli šutera i tako to, tako da je meni baš lego neko. Među dva dole ste igrali i za Bogdana, ali tako? Jeste. Da. Jeste, jeste. Da li mislite da najbolji igrači iz EU Ligi imaju mesto u rotacijama NBA klubova, tipa neka, neka prokomentariše Vezenkova, iskreno mislim da je prespao za NBA i da je sve ovo samo bljesak bio? Pa ne to, mislim kaže. Da je bljesak, ne mislim da je bljesak. Saša već nekoliko godina jeste, polako jeste. Gradi, znaš, diže ne. Svoju formu i diže igru. Ja, vrhunski na evropskom za Bugarsku je jest. Koliko god Bugarska bila onako kako bila, ali on je stvarno odigrao. Jeste, jeste, jeste. Tako da, znaš, ne mislim da je ovaj da je prespor i da je ovaj i mislim da da dosta igrača stvarno može. Čak mislim da je suprotno, znaš, mislim da igrači dobri igrači iz Evrope mogu da igraju u NBA-u, a ovi, znaš, regulara iz NBA-a, da. Mislim da bi se teško yes. snašla ovde. Ili, to je neko moje viđenje, razumeš? Možda ja grešim, možda su oni fizički dominantniji od nas, razumeš? Od nas. Od ove Evrope, nisu oni vanzemaljnici. Da, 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 da. Ali mislim da ove, sigurno dobri igrači iz Evrope mogu da igraju u NBA-u. Ne na fiziku, naravno. Da. Kakve vitorije za život? Zavisi što ti treba. Hajde, reci nam, šta je dobro, šta je loš? Malo ko je ovaj mogao da... Pa, znaš, svi je... Ne voli je ovaj, mnogo ljudi i bivši igrači. Nijem kao lepom sećanju. U sam mislu što je kao kišan grad. Jeste, meni je bila prve godine dosta puta kiša, ali evo, ove sad sezone mi je bilo fenomenalno vreme. Ovaj, i grad je u kome se odlično jede, u kome gde ti je blizu i Bilbao i San Sebastian i tako da ako, mislim, imaš ti da vidiš sad u Vitoriji, razumeš, sad nije Vitorija, to je realno je mali grad, 200.000 ljudi, razumeš, da. Ali je samo lepo i ovaj, ono što mi volimo, to imamo pse i šetamo s njima ovog polu prirodi koja je samo sjajna i dobra hrana i zdravo. Nama je dosta. Ili ste nam najveći za Lakers? Zašto za Lakers? Pa dugo ranije zbog Bryanta. Ali nemam trenutno omiljenja tim u NBA-u. Mislim, Joka. Da. Joka sad se mi... podrazumava. Pa gde god daje. Gde god daje, da. Da je u Pistonsima mi da. Je bio Joka, razumiješ. Gde si bio kad je Kobe primjeno? Svi znam, pamtimo taj moment da. Kad smo videli. Da, bio sam u sećnju stračnu krevetu u hotelu u Santiago protiv Obradovira večer pre. I na netu si da ti javim. Da, dopisio sam se sa ovim, nekom grupom, sa, bože, sa bivšim saigračima ispred, pošto imamo grupu nas, troje se štvorice, ovaj, kao umro Kobe. I bila kao, ma daj, ne znam se. Da, to smo svi mislili da je patka novinarska. Da, ali da, baš je bilo onako, ono, šok, opasan šok. I nisam mogao da, i sutra dan isto čovječe, treba igraš tekmu kao. A ti on bio idol? Jeste, pa to je mi onaj, znaš, kao, ako sam, nisam uvek, nisam bio taj klinac koji ima idole i samo se jednom čovjeku divi, razumeš, ali ako sam nekog, ako sam gledao nečije highlights, to su bili njegovi highlights. Ne. I njegove utakmice. Nije bilo nikakvih kontakata s njim, u smislu da ste se negdje zakačili, ono, ne. Da. Ne. Zato Šubanu moramo da vedemo ovdje. Da ispriča tu o toj večeri, tako? Jeste. Zašto više ne igraš PUBG, što god to bilo? PUBG? Da. Ne igra. Šta gotovo bilo, PUBG, kad imamo 100 godine. Ne, sad sam prešao nešto drugo. Na Candy Crush. Ne mogu, tako da, 6000 to nivo. Da, otprilike. Vanja, reci nam, da li, nam si suštini već rekao, šta još gledaš od sportova? Jel ti košaka nekada dosadi ono, jest, da ono pređeš, da. Znamo da automoto te je zainteresovati. Pa da, gledam, kad umotim, gledam to MotoGP, nekada Formula 1, tenis, ali dobro, gledam Đoković. Mislim, ranije sam baš gledao tenis ono aktivno. Da. I... Pa gledam... Sporto, ajde se sad malo ovako razmislim, ali to bi bilo to možda... Možda ovaj, ako nađe dobra ova Liga šampiona i tako to. A Bilbao vam, ali imaš neki kontakt bilo, kao ekipa, ali pratite nešto? Ne, pa gledamo ovaj naš Alaves.
Alavesa je sad ušao u prvu ligu nas, tako da će pobiti Real Madrid i... Da, ali on je stvarno vaš, isti je gazdel, tako? Isti gazdel. Ono isto bilo za Hangu. Pa mi od njih zavisimo finansijski. Da, tako? Pa mislim, ne od njih, profi, ali sad kad su ušli u ligu, nam je sad kao vratili su prvi kao do jaja. Biće love. Da li vidiš Drezgića i Topića kao budući kapitene večitih? Koga? Drezgića malog u Partizanu i Topića Nikolu u Zvezdi. Nikolu znam, a ko je za Drezgić? Drezgić je ovaj mali... Igrao je momak par utakmica, se skinuo jer je morao... 12, 16 godina. Junior isto. Da. Mislim, manju da li vidim kao? Ima. Kao kapiten. Da li bi volao da pa, ne znam. Naši igrači ponovo budu... Volao bih, da li ih vidim, pa ne znam. Promenili se sad to, znaš. Kad si klinac, znaš, ranije volao bi da budeš legenda tog kluba, tvog matičnog kluba. Sad, ono, sad, što je normalno, znaš, sve se menja, pa se menja to. Sad bi odne klinici bili odmah negde preko, koleđi i tako to sve, znaš. Pre, znaš, što bi rekao, što biš na kolača česnom Partizanu, ali ljudi ste normalni. Razumeš, ali gleda Stopiću, mali je, fjerno. Mali je povuku na oca mnogo toga što se nekog rezona košarkaškog tiče, ne odskače ničim specijalnim, ali igra sve i ja se nadam, neko je sad i objavio da je on sigurno u sastavu Zvezde i da je potpisao ugovor. Da, bio je izve. Daj Bože da se to i desi. Među igračima je bio sada. Mislim da je njemu, da on mora se izbori za mesto, naravno sve zavisi od njega, ne da mu neko da, ali... Ma da, mislim ono što je sam radio na onim Euroligin turnirima, nema smisla više da igraš. Znaš, realno da igraš. Mora pređe na viši nivo. Pa da. Apsolutno. Vanja, od odlaska iz Partizana, koliko si pratio Partizan zaključno sa ovom sezonom, koliko stižeš, kakav je to osjećaj? Pa najviše sam pratio ovu sezonu. Prošlo ne. I prvo kad sam otišao, kad sam mogao, dok sam propovatao, te da gledam i kako da, to da, sve, da, znaš. Sad isto, ono, plaćaš šest onih streamova da bi uvatio, ali sad imam arena, onaj cloud, pa gledam. Da. Šta očekuješ za svetsko prvenstvo, počeš i od sastava do rezultata? Jel da misliš uopšte o tome? Prerano? Pa dobro, pa nije prerano, ali sad kao od sastava. Nadamo se ono kao najjačem sastavu da. Koji može da bude u zavisnosti od svega. Pričali smo ono pre za Joku, da li će, da li neće, na njemu je. Razumeš, ali mislim ako on bude bio tu da će da se nadoveš. Znaš, da, možda će neko doneti odluku zahvaljujući njemu. Pa da. Mislim, ali opet na njima je, razumeš, i na njima je, tako da nas je samo sa najvećem sastavu, a što se tiče rezultata, pa volao bih da se kvalifikuje Srbija na olimpijske igre. Da. Dakle, to je a onda medalja. Među pet ili šest? Mislim da među pet. Da svih šest sa ženskog su išli i do kvalifikacije. Da niko ne ide direktno. A ne, u muškoj je drugačije. Ali pa, da, da se ispravimo, da neće ne idu ni prvi drugi direktno. Da. Bilo bi super to kada bi smo prošli. To posebno motiv te olimpijske igre, tako? Za svako. Ne znaš što je bilo pet? Pa mislim, to je ono kao sportski vrhunac. Ne postoji... Da, ne postoji jače takmičenje, realno. Pa da, mislim, kao... Ono. Zaokružiš se. Jeste. Mislim da je one godine kad smo mi bili peti, zbog domaćinstva Kine išlo četiri. A da 2019. bi generalno trebalo da bude pet. Da. Ako ja dobro sećam. Pa sad Francuska što? Sa ne znam kako to ide, uopšte mi nije, znaš, sad, ne znam koji treba da budu i tako dalje. Pa mislim, lupo je sad o tome razmišljati. Francuska ako je među pet, onda valjda ide... Nešto... Ne, nije ni važno. Da, malo su sve to zakomplikovali sa ovim... Špekuliš. Da, ali da vidimo, nismo još dotakli temu, ne sa Vanjom, nego nismo se ni ti ni ja, sećaš se da su nagoveštaji nekih pomirenja ULEB-a, to jest Evrolige i FIBE i da nećemo imati one prozore onako ludačke, niko ništa nije progovorio ali tu temu. Ali za ovo, ne za ovo. Nego za sledeću, pa da, ali kvalifikacije i... za ovo moraju počnu u nekom momentu, da. Tako da se nadamo da će i o tome nešto porazgovarati i da vidimo da li će ona sledeća godina Evrolige, jer sve je to trebalo da bude već najavljeno, a nije. Tako da nekako se bojim da ćemo opet biti u nekom... Valja, video si sigurno i sigurno je da si da ne prija utakmica Evrolige, a sutra utakmica reprezentacije. Koliko je to nenormalno sa aspekta igrača?
Pa nije uopšte normalno, mislim, ali opet to je neki rat koji, rat, poslacim na onda koji traje godinama, mislim, sad da se to nešto, da nešto mi da menjamo ili da se bunimo. Nekao igrač kluba ne možeš ništa. To je bilo uz vetar, razumeš. Tako da, ali opet ja, ne, ja znam, ja sam ove godine stvarno hteo da igram i na prozore i da igram. Mislim, ne možeš, da. Ne možeš, mislim, znaš, ali čekaj, ti si htjela, da, ne, ne, oni kažu ne ili se podrazumio? Ne, oni ti kažu ne. Da. Meni ba su rekli da ne poštuju. Znači ti si pitao. Ja sam pitao, da, ja sam pitao prve ove godine sam pitao za prvi prozor. Za drugi nisam ni pitao. Možda bi trebalo češći gazdu da sreći. Izvinite, gazda? Pa ne, znaš šta, njihova filozofija kao preko leta, kao možda i šta ćeš, kao možda odbiješ, da ne, ovo. Pa ja, jeste logično, te plaća. Toliko love, mislim, u Euroligi, u Euroligi, u Euroligi, ima takve očekivanja. Jeste. Da. Znaš, ali... Da je realno kao da se napravi u fudbalu, znaš, da se napravi pauza pa da igraju svi. Tako je, ali nemaš gde da ubaciš utakmice. Ali nemaš gde da ubaciš. Nenormalan broj utakmica. Pogotovo za vas koji igrate 37 utakmica u domaćem prvenstvu. Da, da. Jer je mnogo stvari. Mnogo je, baš mnogo. Ima još pitanje 37. Mnogo. Pa 34, ćemo... nemoš 37, 34. 34. Da ubrzamo još malo pa i ova dva free beta i da završamo. Pitanje za Vanju, gde misliš da bi Dula danas mogao da radi kao trener? Da li bi mogao da dođe recimo u mlađe selekcije Partizana ili nekog drugog kluba da radi na razvoju igrača? Mislim, znamo da ima problem sa zdravljem i da je već... Ja mislim malo bolje sad. Da, pa da, jasno, definitivno. Ja misliš da, je, da i dalje može da ne bude samo onako kao Kluž ili već šta su sad pričali da tamo u studentskom centru neki... Pa dobro, i oni imaju tu neku fizičku barijeru, znaš. Jasno, da. Ali, pa dobro, ja ga uvijek mislim da može bude taj jedan Partizan. Da. Ili kao ono... Neko tu, da. Da. Aleksandar Todorović pita pet igrača, saigrača svojih, tvojih, sa kojima si, najboljih pet s kojima si igrao. Puf, kako to vlasni pitanje. Nemoj on. I to onda uvijek kao, je li po pozicijama ili ne po pozicijama? Po pozicijama, ili šta? Najboljih pet igrača. Najbolji, petica. Pa dobro, Joka na peticu. A pošto, okej, okay, Vasa, Joka... Šta će se kaži? Pa da. Pa ne, pa evo ti, Vasa, Joka, Luča, četiri, kaj na trip. Da, i jedan, dva. I dva Bogdan. Eto. Šta reći više? Pa mislim, je li tako? Ne, jeste, znaš, ovo je pitanje koje uvijek postojimo, ali nije imao svako sreće da igra na tom nivou. Jeste, da, to je isto. Tako da je mnogo zajebano kad tebe pitamo. Evo objašnjenje. Idu na olimpijske igre dve najbolje plasirane evropske, na računajući i Francusku. Tako dakle, polufinale, skoro izvesno vodi na olimpijske igre, vrlo moguće i peto mesto. Tako i u Kini bilo nešto što nije vodilo ili što nije vodilo. Tako. Pa to je dobro. Za Vanju, kako su Špani ispratili sva dešavanja oko Reala i Partizana? Da to tamo... Kažu da su Marka pisala svašta. Marka je pisala, ja nisam čitao, nisam ovaj... Pa bili su dosta onako realni šta se desilo. Da, nisu nešto znaš, kao branili. Znaš, nije Madrid tamo kao zaštićen. Da. Znaš, kao što je kod nas nešto sve zaštićeno. Da. I kupljeno. Ovaj, ali... Nije. I čak i tamo, pošto ovaj sad kao svaki deo Španije ima svoje novine, znaš. I onda taj neka Koreo Salava, gde sam ja, pričali su da se taj sad tuđa, ali samo je kao, znaš, objašnjavanje što se desilo. Ništa da, nije kao... Prenošenje informacije da, na klasičnom novinarsku, da. Da, nije ono, preveličavanje ili neka, neko spinovanje, da. Znaš. Što kaže, što inače ima kod nas, znaš, što se navike. Ima ga mnogo. Pitanje je za mene i tebe, Kuzma, kako komentarišemo priča da će Radonjić da se vrati u budućnost? Mi smo pričali dole kad smo bili... Pa sad ću da vam objasnim. Sad. Imamo još dva sata vremena. Mene raduje da se Radonjić vrati na mesto da, trenera. Realno? Ne znam da li je realno. Ne znam zaista. Dole kad smo pričali, ne znam da li izdalo realno. Koliko sam ja razumeo, kad smo bili u Crnoj Gori, bilo je da je bio u pregovorima s Ljedevitom. I da je trajalo dva meseca. I da je trajalo nešto Ali ako se vrati u budućnost, ja želim mu puno uspeha, mislim da je on zaista neko koji je pokazao da na više mesta može da radi dobro. Neko mi nedostaje malo, iskreno govoreći, volim da ga vidim na terenima Evrolige, a neće biti Evroliga ako je budućnost u pitanju, ali će biti Evrokup. I mislim da on svojim radom tamo je uvek zadržao neka otvorena vrata, što mislim da je potpuno normalno iz te sredine je.
novo godine ostavio u budućnosti, igrali smo najbolju košarku u tom periodu, prema tome nema razloga da ne bude trener. Pa, da, deluje prirodno nekako. Meni da. Potpuno prirodno, znaš, ako, samo da se naprave dobri uslovi, jeste, zato što tu ne sme niko možda da izgubi. Možda je to potrebno. Da. Tako je, niko ne sme tu da izgubi neki svoj integritet, niti klub da nešto izgubi na tom, na takvom ugovoru, ali mislim da je on čovjek koji je ispekao zanat, koji je svuda pokazao neke svoje kvalitete. Iskreno govoreći, mislim da mu je greška bila i da smo ikad razgovarali na tu temu da li da ide u Panatenikus, ja bih rekao, molio bih ga da ne ide, jer znam da je tamo šizofrena sredina koja se ispostavila da jeste takva. Pa i ovo sad je šizofrena. Evo i sad ovo što se dešava, znaš, nemaš pojma kako će završiti, sad je Ataman i sad on kao treba poklopi kockice i sve. Ali mislim da će za Atamana sigurno minuti okay, mnogo više strpljenja što ga moguće, se desi. Moguće da ima strpljenja, ali Panatenikus je već od odlaska Obradovića ne postoji klub. Da, ali iz druga trenera, ono, istina. Ja kapiram da ne može da bude gore, znaš, tako da kogod dođe u fazonu, znaš, daj da probam, pa znaš, vidi ovako, imaš, vidi šta je bilo prošle godine. Pa znam, ali imaš neku jednu vrlo prostu matematiku, sad neko pozove Kuzmu i kaže da ćeš budeš trener Panatenikus, ja kažem 2 miliona, kaže 2 miliona, ja odem, naravno da ću da odem. Apsolutno, kažem, apsolutno. Nije to stvar. Stvar je da moraš da imaš malo i neku satisfakciju i šta radiš i s kim radiš i kakav ti je tim i koliko slobode ima i tu ima mnogo nekih stvari koje trener mora da izvaga, pa nekad bude na štetu ovoga ili onoga. Nije baš sve u tom. Da. Jer se jako teško vraćaš u celu tu priču i sad evo može da postane trener budućnosti i da radi u budućnosti naredne 2-3 godine, da li će ponovo dobiti šansu da. U Euroligi. To su neke stvari koje ne znamo, ali daj Bože da bi. Kažu Nikola Ivanović i do budućnosti, to da li kao prirodno. I to sam čuo da. Nešto, da. Yes. Ja bih volao da samo vrati da bi se on pomirio sa tamošnjom publikom. Da, ono što čuli, što je potpuno debilo, da ne, jedan dečko koji nema mrlju u nekim odnosima sa navijačima u karijeri, da je on tamo svuda bio hvaljen, da on doživljava ovo što smo gledali u Podgorici na polufinalu, nema nikakvog razloga. To sve nama ovde iza leđa, ona ekipa najbučnija, oni što su najviše leđa. Bez veze, mogli smo došli. Može. Vanja, za koga misliš da je bio ključni igrač Partizana ove sezone? No, možeš nekog da izdvojiš, zašto mi ovde smo stalno pričali, da li Panter, da li Ledej, da li Exum, ili imaš nekog ko se tebi dopao? Pa, Naneli. Naneli. Realno, koliko je puta spasao. Jeste, da, izvlačio je toliko. Protiv tebe nije u prvom metu. Protiv mene nije, sva sreća. Sve bilo drugačije. Ali, ovaj, na šta, spasio je najbitnije u studijski centar. Jeste. Znači, kaže kao Euroliga, studijski centar. Sve da se desilo tako. Znam isto. Čak je zamisli to, mi smo sedeli ovde i pričali, kažem, zamisli da je ta lopta te neko ubacio. Pazi, nije da ono protiv Splita, Partizan bio drugi. Isto, isto, da, ali studentski centar realno baš bitno. No, najbitnije bre u zadnjih 10 utakmica koliko se. Pa da. Ona Efes kad je dao Efesu onu za pobedu i je taj Partizan krenuo u seriju, ono je bilo moglo da se nastavi negativno i pitanje dokle bi došlo u Beograd. Jeste. Ali mislim da je on, mislim, razlika kao, ali uvek je davo kad treba da daje, razumeš? Šta bi volao da su te ljudi ili novinari pitali da te nikad nisu pitali? Ima nešto što bih želao da kažeš da te nisu nikad pitali? Meni da li ovo sa životinjama da ono, daj recimo malo psima i otpali. To je svoj, i to smo pitali. Jesu, a? Jesu. Da, ne, pričao o slonovima. Pa ne, mislim kao, ne znam. Ono. Mislim da je sve preko toga neko pitanje uzak u neki yes, baš privatni da. Život. Da, znaš. Mislim, ono, e, ali nisi na duštvenim mrežama, a? Nisam. Bravo, svaka čast. Mislim, jesam Twitteru jer pratim ono, bože, ovaj, basket i transfere i sad je to haos. Da, tu sam. Ali ne zove se, kako se zove. Zove se... John Fenderstein. Dobro, zvaćemo te John. John Smith. John Wayne. Pa nema, mislim, ono, pratim samo da bih znao jer mi interesuje. Ne? Da. Bolje to nego ja pratim... Slažem se, bilo šta drugo. Ali sreo sam, da, nisam bio više u Savezu, ali sam uleteo u Crown Plazu, imao sam neki sastanak, pa je bila reprezentacija. Pa sam seo s Milutinovim, Tepićim, ne znam ko je bio treći. Pa sam, ljudi, ali vi pratite ove društvene mreže, jer mi ne možemo, sa našeg aspekta košarkaškog, ne možemo da obacimo dotle. Mislim, imamo si žurnal i sport, pa ako si igrao loše, niko ne napiše igrao si loše, nego ako si igrao dobro, napiše igrao. Yes.
I mislim da je Tepa odgovorio, kaže, trudimo se da ne pratimo, ali kaže, ne vredi, prosto... Pa ne možeš, da, i, znaš, čak i ja koji nemam, ovaj, a imam to, samo da bih video kako se, šta dešava, čak, uvatiš nešto, razumiješ, ali mislim, pokušaš da sveš to na minimum, jer realno... Pa znam, ali ne može da prija, znaš, ne može nikom normalnom da ste ostavili na odušnje. Ne može, pa da, kao sad, kao, mene to kao, ne znam, boli me, ba, baš. Mislim, ako se Novo Đoković. Sad se vraćamo s Novaka, razumeš? Daj malo Novo, pratiš, kaže da pratiš. Da ste sreli negdje, ste pričali? Pa, sreli smo ga prošlo leto, kad je bio da gleda i kad je ovaj, se vas poredio, ono, pa je došao hotel, ma mislim, baš ono, nema kažem Jack, ono, čič. Da, znaš? Da. Pa mislim, ja Novaka pratim, sad ja kao pratim, ja sam ga gledao čovječe ono, da, od prvog Australian Opena, pa se sećam i tačno i kad je bilo i sve. I stvarno sam, baš sam u onom momentu sam usumnio, znaš da će se vrati, ono kad je pao na nešto, na rang listi, baš sam bio kao, ma nema šanse, ali... Ne, to je ludilo, šta? On se vratio i sad je ono. Potpuno zasluženo najbolji ikada, razumeš, koji ikada igra. Iako je to do skora po meni, ne po brojima bio Federer, ja sam uvijek bio kao fan njegove igre, razumeš, Federera, da, potpuno, jer stvarno sam volao kako čovjek igra. Da. Ovo grafu nismo mogli gledati. Evo, na primjer, Rafa je ikona u Španiji. Baš da, ono, ne, sumnjamo, bog. Da. Kamo sreće da je ovaj naš bog ovdje. Pa Alcaraz je kao Carlitos, znaš, sad će on da se digne i sad svi pričaju kao, e, pa sad će ovaj Carlos, vidiš kako on osvaja. Kažem, ljudi, mislim, jako i stvarno ne znam, ali da li je realno da će neko da prestigne ovo trojicu? Ma kako, ali dobro, zavisi koliko konkurencija, zavisi koliko je toliko dominantana, nema neku konkurenciju, ovi trojica su se pretvorili za sluku. Znam, ali čekaj, ovdje ima 23 čovječa. Imaće još... Trebuješ se 2-3 čovjek, aj povrede i sve, nije to, znaš, ali aj je sve o sve, nego mentalno da si kao Đoković. Ne, ne, ono je posebna priča, posebna priča u svakom smislu, za sve sportove, ne za tenis. Ja želim da u Parizu na olimpijskim igrama i to konačno iskine sa listom. Da, mislim da je to malo zrećenje neko. Ja mu želim to i još dva, realno, Grand Slema, da se malo odvoji, znaš. Da ne bude da izlijem. Malo odvoji se, zaokružuje na 25. Peticu olimpijske i vreme, da. Ajde, na kafu. Imaš jedno pitanje, Aleksandar Todorović. Ja sam uživo gledao nekoga koga ti možda ne pamtiš i potpuno bih razumeo, ali to je bio čovjek koji je pod starije dane iz Zvezde prešao u OK Beograd, igrao sam, ja sam igrao s tim, imao sam priliku da igrao s tim, Slobodan Nikolić. On je najbolji strelac Zvezde, najveći, sa najvećim brojem poena. I ja sam gledao 25-25 sa sve trkom ispod koša. Znači, to do tada nikad nisam video. Prosto istrči iz koša, ti mu batiš u pravom trenutku. Bogdane se je fascinirao nekim... Koji je tvoj neki skor? Znaš možda nekih vezanih koje si ubatio? Pita Aleksandar. Jesi uopšte pokušao ili ideš samo na... Pa nijesam to kad je bio Dule, znaš. Ali ne sećam se... 128, 129. za redom? Da. Pa... 22-3 možda, tako nešto. Da. Ali nikad ja, mislim, kao nije, nikad nisam, jesam, ali uvek je, primjer, ja sam to povukao Duleta, Dule ima to upucavanje, znaš, 1000 ubačenih u 7 ujutru, pa trening, pa onda ostane post treninga, ubaci 10 za jednom, pa onda ubaci, znaš, i tako, to, znaš, bukvalno upucavanje, ali i jačanje pa ovaj naš mental. Da, da, da. I to je meni neko... I to mi je više ostalo, znaš, nego se tako da vezujem. Mislim, dobro, i to isto mentalno, znaš, isto je to upucao. Ja nekako mi je ovo bilo, znaš, šta je hiljadu ubačen. Ne. Mi kad kažemo hiljadu, onda neko pomisli, pa dobro. Ja sam došao da sim u 7 ujutru, a trening je počeo 10. I jesi ubacio? Pa jesam, ali 3 sata, vrate. Čekaj, kad došao s njim, Dule tu. I gleda. I taj sam vraćao. Taj sam dobro reći, ja. Da. Ja, ne mogu da shvatiš, e, ali broj kad kažeš, kad kažu ajmo 200 ubačenih, ti kažeš okej, okay, to je okej. Okay. A djavala, i to je ne, nevjerojatno me Dule gleda.
to je 10 serija po 20 učenja, pa kažeš tu si, pa je to neki deo treninga. 400 te već zaboli mozak da brojiš, a ovo je... Ovo 500 je... Ovaj, ozbiljom, znaš šta je fora, kada ubaciš 500, onda ne možeš promašiš. Ja znaš, toliko si puta si ono još kao, da, nošeš listove i samo hrviš i sve ide. Vanja, još malo, da li si vidio sastav Amerikanaca za svetsko prvenstvo? E, to pitaju ovdje, yes. Verovatno isti čovjek. Pa, ništa specijalno. Da ih otalantučimo tamo. Hvala Nemanja. Ništa specijalno. I, da, evo sad ovdje su iščitali sastav. Za koga navijaš u MotoGP-u? Pa je, što sam rekao, malo pre za Quartarara. Ima neko objašnjenje, zašto? Ja mislim da još uvijek ulazi, trebalo bi, ako nešto se nije povredio. Pa njega sam upoznao kad sam bio to, u toj Valenciji. Da, super tip. Mlad je. I nisam fan ovog Mark Markeza. Ne ovaj španci. Pitali ste iz njega, da. Šta misliš o fan stranici na Twitteru, opet na Baskoni, Kazu Baskonistas? Znaš za njih? Ne, ima neka stranica, zove se Orthodox Baskonistas. Ne znam, ali možda ima i ta neka. Da. Ali ti Orthodox su fenomenalni. Zanimljivo je, što je? Da, neki gifovi, neki to, ano, photoshopovi, ovaj, i mene imaju neki nadimci. Ovaj, mislim, ja uvek ono, nešto mi zađe, pa onda ja pogledam, mislim, baš smešno. Ajmo drugi freebet, pošto imaš jedan. Drugi freebet? Znaš? Ma ne znam, Jovan Marinković još. Znaš, ali njega smo rekli. U koju osnovnu školu išao Vanja Marinković, rekao je tokom podcasta, možete da stavite i ali staro i novi. Ne, te još kažeš biš. Hoćemo, ajde reći, hoćemo novi ili star? Pa daj, ajde novo. Ajde, novo ime. Novo Ma da ime, može i znaju šta, daj si od publika. Ajde, sad ćemo da vidimo, da, šta, pa ćemo rešavati u hodu. Pitaju te i za... Da, ovo smo rekli, ovo pitate non stop, dakle čovjek je sledeće sezone u Baskuni. Koliko je dao najviše poena ikada? Povratno misli na mlađe kategorije. Ima što si stavio, 60. Nisam, pa evo 35 sada. Ovih, da. Dao sam 33 u Zadru kad sam bio Partizan, ili 30, nešto. Su još bili jazim? Se prešlo. Nije, ja nisam toliko vrata igra. Stavno pričao jazina na tom. Ne, to i to sam čuo priča jazina, ali ne, ovo je u Ćeovome. To je 48. kad mi Krešević u jazinama. Krešević, ja si 33 sam dao u Zadru, brad. I to je bilo ono kao, znaš kako u Zadru. Pa kao. Ali ja volim da mu odigra. Lepa hala. Znaš što malo ljudi sad bilo protiv zemlje. Pa dobro, da. Što nisam ovo novo, a? Krešević Osić. Lepa je vrlo. Krešević Osić. Ja nisam da bacio da. Lepa hala, Mrežice. Baš je lepo tamo igrati. Vidio sam na snimku. Da, lepo izgleda. Baš lepo. Sava Kovačević ćemo prihvatimo. Pa. Aj, Marko, tope šalješ na lukekuzme@gmail.com. Kako se sad zove Sava Kovačević? Jovan Miodragović. Kako? Jovan Miodragović. Ujebate. Za milijon dolara ne pogodio. Treće, primet, ko je bio Jovan Miodragović? Znamo ko je. Ja. Možda bi nešto. Ma nešto je bio. Sad ovdje kad krenu. Lik iz kraja. Jovan Miodragović, lik iz kraja. Ček da vidimo. Čime se bavio? Kako sam nastradao zbog ovo što sam rekao. Kad se javi Miodragović je sada na društvenim mrežama koje nema. Miloš Tević te pitao, dakle ti ideja za puštenje brade? Meni? Aha. Čekaj sam im ko je bio Jovan Miodragović, molim te. da rešimo tu enigmu. Ja, pazi ironiju, samo kad smo već u školu. Moja škola se zvala Stjepan Stevo Filipović na Karabor. Stjepan Steva Filipović, pazi. I on je bio sinonim antifašističke borbe, pošto je obešan u Valjevu sa uzdignutim rukama smrt fašizmu, sloboda narodu. Dobro. Jebote, od svih škola u Beogradu da promene ime osvedočenog borca protiv fašizma u Archibald Rice, koji je pomogao nešto Srbima, nešto ih je razumeo, dobre, nešto je ono sve to napisao, trte mrte. Od svih škola, ej. I to tvoja škola. To moja škola. Pazi, da nije bilo tvoje, ne bi ni znao. Dok ja trpim ovo. Jovan Miodragović je bio srpski pedagog, učitelj, profesor i književnik. Da se izvučemo sa rođen u Stanišnicima, dobro poznatim Stanišnicima. Šta si mi pitao ti Kuzma? Čekaj, Igor je išao Stefan Stefanović. Igor je išao Stefan Stefanović. Svi. Tako je. Šta si me ti pitao?
pre Stjepana Stepe... Stepe Filipovića sam te pitao. Koja bi on mi je drago... Ne, neko te pitao. A, pitao me je... Čekaj, ne pitao. Posle desne funkcioniš. Zato je ideja za pištanje, za puštanje brade. I za pištanje. I za pištanje i za puštanje brade. E, neko je napisao sam ko vozač busa. Neko ti je napisao na Twitteru. Prošle godine kad sam morao, imao sam kao ovo kao pojačanu bradicu ovde i ovo... Drčić. Ma nemam pojma. Ma mislim to mene veze sa obremeno tako zarastino, ajde kao da, samo da. Da. Pa nemam ideju za pa misliš da imaš ovde da ja mnogo puštam svoje brale. Rupa postoji. Pa nije, da. E, mišljenje Saši Pavlović. Sve najbolje. Sve najgore, šalim se. Ne, ja sam sa Sašom super. Fenomenalan igrač, to mi je bilo ono nevjerovatno, to sam prvi put vidio neku razliku kad je on došao čač iz NBA-a, ono prvi korak nema šanse da ga zaustaviš, tako jako onako nabijena snaga, ono 10 godina NBA stalo u telo i ovaj prvi korak u kontaktu sve vreme, kako iskoristi kontakt, kako je brz, kako je baš ono za dva stepenika je bio ispred svih, znaš. A zamisli ga sa 18. Zamisli ga sa, ma da. I uradi to isto i mi nama nije dobro. Znači, da, uopšte ne znaš gde da odeš, koja da. Je to brzina bila. Da, i super tip, stvarno. Super. Sa manje kila, znači nije išao ništa na snagu, da. Sve išao na brzinu. Jeste. I super. Ja sam najbolj dolao u stanu kod Cenata, rekao, ono bio cijelo leto dole u... No, on je dolao kao Cenat. Da, on je tako, da. Ima po Tenu i pa Saš. Da, znači, ali stvarno... Znači, i sad je dole, ja mislim da na Barci da. Tamo negde. On ode na, ode na brod od maja, pa da, do oktobra. Priključi mu se Vuč. Pa da, pa da. Mislim, imamo neke porodiče prijatelje, znaš, i onda znam kad je na brodu i maš više klinci i ne mogu, znaš. Daj, idemo ga drugde. Bio je zaista, kažem, meni je u njegovoj karijeri, koliko god je divno što je radio to što u NBA i što je radio i što se vratio u Evropu, meni je ostao žal jer sam mislio će biti jedan od najboljih igrača u Evropi. Dakle, kad sam ga upoznao i kad je došao na taj prvi trening, ti shvatiš da imaš nešto ispred sebe što je drugačije od svega do tada. Bez komplikovanja. Dakle, nije on imao, sad ti kažeš, sad se zaljubiš u njegov dribbling. Nema dribbling, on samo nestane. Čovjek samo... I žal mi je što nije eksploatisao tu priču. A opet mi je drago što je ostvario sebe kroz NBA. Igrao sa LeBronom. Ko je dao kola? Malo je. Ja se vozio tim kolima. Ali mislim da... Šta si da? BMW sad mislio, čovječ. Što mu je LeBron prodao? Ima telefon pozadi. 2015. je ko je... Šta je? A ja ona na busovač. E, ja šalim se, vozio me Tepa, sada ko čuje po pizdeći. Vozio me Tepa, pošto on živeo u Skelićevoj, a ja sam živeo u Stojane Pratića, kod mojih, i to je bukvalno nastavak. Samo prođe. Da, i onda samo sam uvijek išao do njega i kupio me. I onda je uvijek bilo ono kao... De, u odnosu ja, na Čao Protića, na tamo bliže hramu ili ovamo na ovoj strani? Drugoj samoj strani. A Tepa je bukvalno gde je Ceger. Da. I onda ja samo spustim iz ulicu, razumeš, i vozimo se na trening. Ej, pazi, ne znam kakav je bio voznik pak Partizan. I sigurno je bio kvalitetniji te 96. kad smo igrali finale. Ali vozni park BFC, slušaj. Dakle, Šele ima jug, jedva položio, znači ne znam se ni kako je položio, Šele ima jug. Milenko ima Floridu. Jugo Florida, tako. Ko je Milenko? Topić. Topalo ima Lado. Da. Ja imam Bubu. Pink Boy. Ti si način. Da, ja sam u pičku materi. Prošlo 12, minut je prošlo 12. Kusmuk ima Opel. Kadet, na primjer. Gliša ima jug. Znači, ja ne mogu ti objasniti na što smo mi ličili. A svi srećni što ne moramo peške na trening. Pa da. Znači, ti primaš, ti živiš u nekom pa luksuzu. Izašli iz sankcije i svega. Imamo prevozno sredstvo koje te vozi, jebote, tačke B. Čuveno, tačke A. I svi stanemo, koliko god. Svi stanemo. Koliko nas ide? Koliko god treba. Pa da. Genijalno. Mnogo pitanja. Pitajte da li imaš telefon, svima. Imaš telefon u bubi pozadu. Ali fiksni sam nosio. Da li ima kvalitet za meni Ledeja? Da li ima? Dalton Holmes ima... Kako se govori njegov? Holmes. Ma, kakvi Holmes, nemoj možda. Da zameni Ledeja. Ne, može. Ma, dajte ljudi. Sherlock Holmes.
Možda mišljenje o sezoni Marija Hezonje? Pa na kraju je ispalo ok kako je moglo da bude, s obzirom na broj igrača i koliko loše počeo i koliko mu je dao Ćus Mateo, mislim da je na kraju odigrao dobru sezonu. Zamenio na listi na dolazi u basku, nisi čuo? Zamenio na? A, čuo sam. Da. Ali, to je kao dan deal, što bi rekli. Da. Ali ništa sam ništa, nisam vidio. Da. Što misliš o mladim igračima Partizana, ne znam na koje ovde misle? Koje mlad? Pa, Balša. Šalim se, pa dobro, mladi su Balša, Tristan, Trifa. Trifa, da. To ja bih hvala još malo. Nisu te tretirali kao mlađeg tada? Ne, ja nisam, ja sam... Vanja je bio mlađi sa 17, sa 18 je bio kapitan. Sam sam bio kapitan. To je što ti je. Pa ne, mislim, ja znam, samo znam Trifu, znaš, ne znam, ostavljali čak i tog malo, kako ste rekao... Dreskić. Da, Dreskić. Ne znam, tako da, ovaj, volao bih da, ono... Napredu. Koliko je realno, da. Tih 90-ih smo se plasirali u prvu ligu. I sad ne znam šta se dešavalo. U svakom slučaju, doktor Maksić, ne znam koliko stiga uspio da uhvatiš. Kako Maksu da je dobro, tako je. E, za Maksu ide fantastična priča, jer je Maksa sa nama četvoricom uspeo da napravi neki preokret protiv Radničku u Šumicama i to je išlo u sportskom pregledu. Da. I kaže, i onda je, kaže, mladi Maksić, mladi, mislim, on je već tad imao 25-6 godina, ali, kaže, mladi Maksić preuzeo stvari u svoje ruke. I mi dobijemo utakmicu. I sad dobili smo neke utakmice u serijama i sad dolazi sledeća utakmica, gde Maksa opet odigrao fenomenalno. Mm-hmm. I u sportskom pregledu, znači 7 dana kasnije, kaže, i onda je iskusni mlad Maksić preuzeo stvari u svoje ruke. I mi počnemo s vremo, evo te, šta je na trećoj? veteran Maksić vodio svoje do... Sreću, penzioner Maksić. Da, penzioner. Ne pobedi smo treću, pa nije bilo, teren. Drugari, daj da završavamo. Dakle, koliko je mi to prošlo? Daniel Williams u Robiju. Tri sata si ovde. Kome? Daryl Williams, ovi što je igru Partizan. Daryl Williams. Da. Ozbiljna glava. Da, što je Robi? Što se zove Robi? Robi. Kaže, Daryl Williams, da ni Robi. Ne znam. Ove, ali to tako. Kažu, ali super tip, pozitiva, uvek nasmijan. Igrao play, a par napada poti zirbe se. Yes. Kako se sećate. Yes. Super tip, stvarno. Ali on je bio kratko nešto, pa tri meseca. Boris Dijelo, što pitu za zazanje sa njim? A pa Boris poznao je srpski. Da. I onda je sve bilo smešno. Pitu ti za španski, kako ti ide? Pa super. A? Mislim, znam. Za španski lak. Pričam na špansko. Ajmo i treći free bet. Ko je saigrač Vanje i Kuzmi? Siguran sam jedan jedini. Bivši saigrač i Vanje i Kuzme, pa ko kaže? Misliš da je jedan jedini, a? Šta? Sigurno je jedan jedini. Ajde, ko bi? Pa ko? Nemoj, ne smemo da ti kažemo sad. Ne smemo kad odgovore, tek onda. Kome su pričali malo pre? Aha. I to će biti treći free bet. A čekaj, Trifu nikako nije si zakačio. Ali jesam. Nije jedini. Nije jedini. Ali jedan od. Pavlović, Vuk Grbić, rečem. Vuk Grbić, grobar. Bilo je, jest? Ili nije? Nije, jebi ga, kako potero ješ, brate. Mislim sam da si igrao sa Tepom ili s Lukom Bogdanovićem. Nisam. Znači, samo je pao Saša Pavlović. Šta si ti pitao za... Pajmo. Za... Dijalo. Pa onda za Trifu. A, ja sam s Trifom bio, on je došao kad sam bio kod Trinkjerija. Tad je došao nešto na posle 3 mjeseca. A tad je bio baš on klinac. I onda je posle sam naš. Mislim, sad je naš, drago mi je što je... Čovječ, imamo zajedničkog saigrača. Reci. Kako je to nevjerovatno. Drago mi je što je što sad je tu, znaš, što je imao ulogu u timu i što... je nešto radio sa Partizanom. Samo mi je drago. Hvala bih da još više igra i da je ali dobro. Mislim da ima ugovor čak do sledećeg godina. Ima, mislim. Broj pominjen BFC i Juba Ligi se popio na 2 u 15 minuta. Da, za ovo taj deo. Kad se prisjećamo. Ajde da krenem da pričam pa da završim u 4 ujutru. Noćni život u Italiji. Koji to znaje. Noćni život u Italiji. Hoću da otputujem tamo. Pa te neko pitao, ima noćni život u Vitoriji? Nema. Ne postoje, na tih 200.000 ljudi... Ali možeš se dobro odmoriš u Vitoriji. Legneš u 11. Da, brad. Šta misliš o Musi? I da lagano završamo. I pitali su i te ovde i kako je te, kad smo već kod Reala, koliko je teško igrati i čuvati Tavares ekipno? Pa dobro, najknem se da, mislim, na Tavaresa sve na drugi obruči na prvi korak.
pa kup, dobro, pa prođe, prođe, APP, prođe. APP, popular. Ali ovaj Kocer deluje kao inteligentni tip, a? Jest, jest. Ono, undersized centar, ali jak čovječe. Prvo utakmica protiv Valencije, ono bre bilo kidnije, nego debio je Ligi. Nije imao Thompsona do tada. Da, da, da. Čekaj, vi ste dobili prvu utakmicu u Valenciji, ili tako? Da, Gion, ili ono već sve znao akcije i ne znam šta. Ko? Gion, pa kad ste, ono, to mu je prva utakmica vaša i njegova prva u Baskoni proti bivši klub. Pa je delovalo kao da je znao Caki neki. Pa jeste, jeste. Znao je gde je truo parket. Pa da, znao je... Pa da, ne to, nego znao je kako da napada, kako da, i to sve. Da. Razumeš, to je kod akcije, da. Je, znaš, Vanja, hala sportova i ima reklama Malbor. I strategija se zove usmeravaj na Malboru. Jer je truo parket i kogod dođe od gostiju, da, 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 tako si igralo, i kogod dođe od gostiju, ne zna. I krene i samo ovako lopta, puf, i ostane dole. To je bila strategija. To su bilo vremena. I tamo sam igrao, čovječ. Jesi, pa morao si, da. Ništa, ajde da završamo. Mi mogli bi s Vanjom do preko sutra, da vi kažu mogli da... Mogli bi dok hoći. Ali... Jedno majčić s Vanju. Ajde. A jednog dana na terenima Evrolige, kada, ovaj, kada budeš na zagrevanju, ti nosiš da, Luka to je obavez, i Kuzma to je majicu. Svako tako je. Dođe, da. Milović je nosio na ovom, u NBA-u. Ne bih ti dali crno, ali nemamo je, zato što su se prošle. To, to, ovaj to su te tvoje forice. Ili, ili, Kuzma, ili Kuzma provocira. Imao sam i crveno. Da li provocira, ja bih rekao da je ovo drugo. Evo mi je tu. Crveni imamo iz nekog razloga, kao ne. Eto, pa jednog dana da, da, da pošalješ sličicu da te mi ugledamo na ekranu kako nosiš. Kuzma podoks. Lepa majica, nema tu šta. Slaću iz hale, ako je to okej. Okay. Tako je, hvala Bogu. Da je okej, okay, nego malo reći. Bilo bi osvajanje zlata u Manilu. I može to, u Manilu, da, tako je. Ako, ako ti snađeš da shodno. Da. I onda je daj nek. Onda znaš, kao kad ti budu tražiti dres, reći evo ti ovo, da. Ako budu na spisku. Bići sad mora budući. Onda javljaju javlja i naši koji imaju provjerne informacije da ćeš biti. Tako da javljaju da ćeš biti bez brige. Ovo može, znaš šta, eto, ajde, hoćeš da se kladim? Samo kažeš, što se kladim, mi, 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 mi ti u startu. Ok, ajde, eto. Ako mi ne bude... sumnimo, ćemo dobiti sliku od tebe. Da. Dobro, to... Odakle god ti to daš. To je... Ne, to manje je to nego ovo manilo, znaš. Ma nama nije to važno. Obeće si gotovo. Dalje i o... Oći ti ja. Nemam šta, idem završiti. Manja, hvala ti puno što si došao. Hvala vam. Ovo, nadam se da si uživio ovih 3 sata. Ovo, Boga mi prošlo. Zadovoljstvo, da. I to svi kažu, brzo prođe, jer je stvarno trudivo se bude opuštena priča. Nadam se ti ništa nije bilo neprijatno. Želimo ti puno sreće i ja vam takođe i da te pratimo u Euroligi, da te pratimo gde god da si i da imaš uspešnu i najvažnije zdravu. Zdravu karijeru, tako je, imaš mnogo godina pred sobom i želimo ti da ih iskoristiš u najboljim klubovima i da budeš ti zadovoljan, čak nije ni važno gde, šta i kako, pa, nego da si ti da. Zadovoljan u svemu tome. Aj sad ti reci nešto. Hvala, aj sad hvala. Ti reci. Ti je volio on sve, tako prvo da kaže sve, sve, pa sve, da, a ti kao... Čudo da nije pomenuo BFC. Da, kao i da... I cijela ekipa BFC da se zahvaljuje. Da. A ti sa samo reci, parkom, sa ti samo reci Lakunović. Hvala, da. Ti samo reci Lakunović. E, ljudi, stvarno je bilo super. Vanja, hvala ti puno. Hvala vam, ta stolica, stvarno ono, kažu da brzo prođe vreme. Jović je bio 4 sata i ustoji kaže... 4 sata. Kaže, pa Šarenac je bio 6 sata. Šarenac je 6. Plus 1, 7 prvi sat snimali bez da je ali Šarenog niko sat. Nije pitao pitanje koje smo ga mi pitali. Čovjek se prosto da, ono, odušao. Tipa, pa kad je on igra došao, ko je trlje ga pitao? Futbal, lovka, razumeš. Tako da je bilo fenomenalno. I ono si tebi, kako je rekord, Milo je bio 5 sati, pritom je Milo sve vreme sedeo na kauču, poređen kod bio kući. Nešto palac. Ne, onda je Paspalj otišao da. Više od toga. Ali bio Paspalj više? Nije, Paspalj bio 4 sati. Ko nam je više od toga? Paspalj nije mogu da vera. Paspalj kaže, ljudi, šta radi 4 sati? Šta neko gleda 4 sati? Rekao, ja moram na cigaru i otišao 10 minuta. I vratio se u pišu gledalci, jel Paspalj otišao? Paspalj otišao kući. A čuješ ga tamo priča, isto onaš ono bleja tamo, tako da ovaj... Šta ti kažem, Vanja, hvala ti puno, želimo ti da obučiš tu majicu ovaj, u Manili. Se dogovori, da. I nadam se da je te bilo lepo kao i nama, publici je bilo fenomenalno, to se vidi po komentarima. Hvala, hvala našem, da ne kažemo kome. Da. I hvala Igoru što je od početka s nama. Tako je. To znači da nije bilo dosadno i da je bilo zanimljivo i hvala ti što si bio tu. Ljudi, mi smo u 193. podcastu u četvrtak, verovatno sa gostom vidjet ćemo, ali sad idemo, pošto je leto i nema događaja, dakle ponedjeljak, četvrtak, pa se vidimo.